Юго-Навика и паника. Юго-Навика и паника. Юго-Навика и паника. Gde ćemo na letovanje? Ja sam vam rekla, meni ne pada na pamet da letujem sa vama. Kako ona može da ide sama, ja ne mogu. Zato što si ti balavica. Ali ja sam bila odlična. U ovom slučaju to nema nikakve veze. Pa kako nema veze, ja sam zrelija od nje. Mić, ona hoće sa Lukom na more u Gutsu. Zamislite sam što ćete rade noću. Teško, ne. Ja njoj sram te bila. Ma laže, ne bi ništa radila. Nju lepo u seoskoj turizmu Majo. Se očistio da otrovam, mnogo je nervozna. Majo! Da bude prirodi, da muze Majo, krave. Kakve krave, mama! Dosta, spojit ćemo odmor sa edukacijom, svi zajedno ćemo poći na seo. Rekla sam vam lepo da mi ne pada na pamet da letujem sa vama. Ako ona može da ide sama, ja ne mogu. Zato što si ti balovica i gnoz. Ali ja sam bila odlična! Lakše je da preležem zapalenje pluća s komplikacijama, nego da preživim još jedan godišnji odmor. Što se ti toliko uzbuđuješ? Ako moram ići da se uzbuđuje, meni je dosta pakovanje, rezervacija, krema za sunčanje, igrača, trovanja, proliva, ježeva u nogama, peska u gaćama, dlake u supama. A znaš šta mi je dominantna slika? Ti kako sediš u hladovini i piješ špricer. Znao sam da ću ja da budem kriv. Ti se svuda naturaš, posle su ti drugi krivi. Ja se naturam. Ajde, kaži ti. Šta da kažem? Gde ćemo na letovanje? Iskreno ti kažem, ja sam mislio sam da idem. Molim? Pa s obzirom da smo razvedeni. Molim? Što se odmah ljudiš? Slušaj, to što smo razvedeni ne znači da ja moram da robijam, a ti možda se braniš sa slobode. Jer shvataš, prvo ćemo da odrobijemo zajedno, onda ide gde hoćeš. I još nešto da ti kaže, deca moraju da imaju utisak da smo crkli od sreće da ih vodimo na letovanje. Ja uopšte nemam šta da obučem. Zašto da obučeš? Za letovanje, Miću, za letovanje. Šta kaže? I gde ćeš da me vodiš? Na smrtonosnu motoristiku? Otkud ti znaš da voziš motor? Sada vozi motor. A, to je predstava. Dobro, buci bele pantalone i ono moju košulju. Ljubim te, ćao. Kakav debil kaže da žute starke ne idu sa crvenim modelom. Pa još jedno. Nemoj pobiti. A nema veze. Osoblje! Da. Nemoj ti meni da, nego izvolite. A kako ti se dopada da ti nabijem ovu čašu u grlo, a? Zovite mi šefa. Šef trenutno nije tu. Peti put danas dolaziš kod mene, šesti put ćeš na groblje. Ti ćeš na groblje, ja ću na more. Ovo liči na Esther Williams, a ovo već uči na Sofiju Loren. Mi ovde ne pušimo, Kića. Blago vama, znači ideš na letovanje? Pa moram zbog dece, znači doći mi da se ubijem kad dođe vreme za letovanje. Znači da bude luksuzno, da klijentela bude fina, da možda ležiš sve vreme. Da bude jeftino. Da nema momaka, da nema noćne muzike, da bude čisto, da bude mirno, da ima kulturnih sadržaja. I da bude jeftino. Dobro, znači jeftino, tiho, fina klijentela, kulturni sadržaj, ležiš sve vreme, sestra slatka. Ti si opisala novo groblje. Tačno, ja ću na novo groblje. Oni su meni džigericu pojeli, od mene je ostao samo više kilograma. Daj taj telefon, ipak sam ja vodila turističku agenciju. A koga zoveš? Tursku. Kiću, ženu, Božje. Halo, Karim? Vidi. Selam, selam, Kića calling. Skrati. Kića, Kića, hot hips. Skrati to, vidi. How are your hotel? E, potrošit ćeš mi celo letovanje. Close, why close? Aha. Inače je zatvoren. Ajkule mu pojele Nemce. Aha, ali jeftino. Ćao. Ćao. Kako se zoveš? Maja, ti? Milan, ćeš da popiješ nešto? Neću, hvala. Molim te, insistiram. Osoblje? Ne, neću ništa. Hoćeš, hoćeš. Osoblje? Ma čuješ šta ti kažem, neću ništa. Kiću, molim te, zvala si viš Grčku, Tursku, Egipat, Sešale, molim te, nemoj više se mučiš. Halo? Blažo? E, prekini. Ej, gdje si Blažo? Teško mi. Kića? E, prekini, kubo. Kića, gluvaću. Da. Aha. Da. Slušaj, Blažo, imam neke prijatelje pa sam im pričala o tvojoj vili. Oni bi da letuju kod tebe. Da, kaže, bude jeftin. A da mi učiniš cenu kao za mene. A, znači, specijalni apartman. Da. Ej, hvala ti, Blažo, sokole. Šta je rekao? Odkazat će stalnim gostima zbog mene, dobila si premiju. Što, drugarice moja, gde je vila? Najbolje mesto, daleko od plaže, da ti ne smetaju deci oni ludaci na gliserima, super. Odmah iznad autoputa. Super. Blizu ti bunar, možda trpneš po vodu, a posle požara od zimu se vidi kuca do Italije. Ali da bude jeftino, se luksuzni, jednosobni apartman, ima air-condition, čarobne ono sve. Hotelje na razvlačenje. Šta će ti air-condition? Pa nemaš sunca, samo od jutra do 3 sata popodne. Fino, posle fina hladovinka, načito noć i privatnije plaža. Ulaz samo 2 evra. Pa to mi se baš ne sviđa, 2 evra. Sada plaćam za plažu. Pa šta bih htela za 70 evra noć?
Pa ne pada mi na pamet da plaćam 70 evra, jesi ti normalna? Ma moraš, ja sam sa čoveku dala reč, otkazat će stalnim gostima. Ma kakvi stalni gosti, buba švabe su njegovi stalni gosti, mogu misliti koliko si se ti ugradila, opajdaro. Sram te bilo, za srce si me ujela, prdaro. Smrdaro. Podrumaro. Krevetino. Đubretaro. Polovnjačo. Kolašturo. Kuksetino i džukela. O, bilo, kokoško. A ti si džukela. Jo, izvini, Veročka, moram da ide. Dođeš bez veze na dva minuta, stvarno, dođi jednom da možemo da sedimo. Gde si Mićka Roškićo, Vera? Danas dolazi jedan čovek iz Bavarijan banke, nudio kola na leasing, tako reći poklanjao. Mislio sam da uzem Mercedes kabriolet na 10 godina, samo 400 evra mesečno. Kakve 400 evra? Pa 200 moji, 200 tvoji. Zašto meni Mercedes? Pa dobro, ne mora da bude Mercedes, može da bude BMW, 8 airbagova, RBD, ABS, frižider, ej, frižider, televizor, nekakav GPRS, ima kompjuter, ima masažu, alufelne. Kakve alufelne, što lupetaš? Pokretni krov, treba mi samo 10.000 za učešće. 10.000 evra, si ti normalno, pusti auto, kako ćemo na letovanje? Pa kako letovanje, naš auto vredi 3.000, ako nađem budalu 4, a 5.000 ako nađem totalnog idiota. Pa prodaj ga sebi. Ova tvoja sestra nije normalna. Pa dobro bre, uvijek promaši, gledaj mi šiške, molim te. Jesi čula za Matićku? Šta za Matićku? Ide u Budvu zbog Loke. Gde ide? U Budvu zbog Loke. Sad ćemo da vidimo gde će Matić. Sad se ložiš, ajde smiješ. A, u redu je sad. Halo, glupača, srce ću da ti čupam. Kome ti hoćeš da skineš dečka, bre, razbiću te. Smiri se. Sad ćemo da vidimo moju Luku. E, Luka, ajde siđi ispred zgrade da ti kažem nešto. Jeli, kako se zove onaj ekstra frajer na koga se ložite ti i tvoja keva? Ko? Kile? Gde živio? Tobaska 21. Janjo! Janjo! Ma ja ne znam, ja sam došao zbog depresije. Ma kakva depresija? Zamisli, otvoriš prozor, izbaciš šlagar, pustiš muziku do kraja, a vetar ti mrsi kosu, a ispod haube prede 65 konja. Jo, 65 konja. 1100 kubika dvoje vrata, samo 12 godina star, neogreban, levo krilo malo uvijeno. Volim ga ko brata. Ne bi ga prodavao, veruj mi, ali moram. A žene, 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 prijatelji, mogu prosto uleći u njega. Stvarno? Ne smeš prozor da otvoriš? To je baš ono što mi treba, žene, žene, ali se obaraju sedište. Naravno. I koliko tražiš za njega? 6.000. 6.000 evra? Da, ali za 5.500 evra dobijaš savršen auto. 5.000 evra? Mene jedan čovjek molio da mu dam za 4.500. Mislim, ako je tebi 4.300 mnogo, ja ispod 4.200 ne mogu da ti dam. Znači 4.000 evra. Pa čovječe, nisi me dobro razumeo, ja sam tebi lepo rekao 3.500 evra, ali ako si ozbiljen kupac, evo ti za 2.500 i tvoj prenos. Dobro, znači 2 i tvoj prenos. Tako. Jer mogu malo da ga provozim? Naravno, izvoli ključu. Ne povlači ručnu, pukraja je sajla. Ma neko čim ja. Mamu, Ester Williams. Jeste li vidjela kako sam ga obradio? Čula sam, sve sam, derete se kao magarci. I šta kažeš? Kažem da si auto koji vredi 3.000 prodao za 2.000 ludaku. Ma šta ti znaš, uzeo sam 2.000. Pa ja neću imati učešće za Mercedes. Samo sam te malo ćušula, Luka čoveče, pa nemoj da plačeš. Ali ako budeš bio sa Matićkom u Budvi, mrtav si čovek. Čovječ, ovdje se neki stakrići, osoblje! Sačekaj malo. Maco, jel imamo rezervacije za Hills? Jo, to, jet set, kokteli, bazeni, ludilo, jedva čekam. Završila sam žiču s opoćene sudenicom, lešujem, nasilju, Bostinju i ostalo mi još ono kričančka. Pa jes kako zvuči. Dragi mama i tata, evo sam vam i leši i ovo je zagradio kralj Vladislav u 13. veku. Ovdje sve u duhu, posle spominjem arhitekturu, Belijanđeo i tako to. Osoblje, bre, sačekaj malo! A nema pare za učešće, ja ću raditi na dva mesta da bih kupio novo auto. Radit će i moje žene i deca i unuci. Ne treba da budu kožna sedišta, ali da ima frižider. Kako nemate ni jednog Mercedesa za mene? Ni BMW-a, pa što imate? Ma kakva Vespa, čoveče, jesi ti normalna? Kako normalna, čoveče, kad ličim na babu Sofije Lore. Kako ste? Super. Jeste se provozili našim kolima na Narvezi? O, jesam. Vam se sviđa. Šta ste rešili, hoćete da kupujete? Ja? A otkuda meni 2.000 euro? Čoveče, dobijete kole ispod cene, vi stvarno niste normalni. Nisam normalna. Evo, došao sam da vratim ključe. Ok, ste dobro parkirali. Odlično. Niste ih parkirali tu na uglu, pa džubretari noćas da ih pobrkaju s kontejnerom? Neće, džubretari, neće. Samo da vas pitam, šta znači totalna šteta? Šta totalna šteta? Dobro
dan. Ćao. Jeste Kile? Da. Vidi Kile, pola grada se loži na tebe, sve moja drugarica njihove keve, ti treba da mi učiniš jednu veliku uslugu. Okej, okay, hoćeš da uđeš? Ne, ima jedna matička, ona hoće mi skine dečka. Da pa? E, onda tu ti nastupaš, Kile. Ne razumem. Samo mi objasni kako da ti srpam produženi espresso u malu šolju. Ali uzmeš veliku šolju pa sipaš u veliku šolju. Pa da se cimam pet puta tamo vamo. Maj, čao. Ma, pre gde si ti pošla? Na Hios. Znači ovako, ustanem ujutru, pomuzem krave, napravim doručak, pokosim travu, nahranim stoku, napravim ručak, popodne okopam baštu, a uveče slušam tranziciju. To sve košta 20 evra. E, to je jeftino. Čućemo se, doviđenja. Jovanović mi slufao auto. Kad si mu dao ključeve? Bolje da sam mu dao bubreg. Frka? Meni? Mislim, malo mi je neprijatno. E, nemoj da sam bez veze bacila pare na cveće. Možeš ti to, Kile? Ona otvori vrata, ti? Ćao. Odlično, bravo. Ajde, ajde, upadaj unutar, držim ti pesnice. Tako je, samo napred. To, Kile, majskore! Ej, Jovana, vam pakujem šiške za matorce, moram kući. Ma boli me ovo za Kileta, smiri kevu, nameštam ga matički. Ja. Pa pojedi nešto, čoveč. Ne mogu. Hajde malo onda džogin, tuširanje, gimnastike, šta si se zbavio tu, da? Dobro, sam neći na letovanje. Da? Upravo si, potrebna je ta edukacija. Da, da, da. I maci, ja sam odlučila da idemo dobit ćemo manastire. Manastire? Kakve manastire? Koje manastire? Žiča su počeni, Mileševi manastiri u Bostinju, ja su Denica i ono Kličačka. Mićo, šta ima Kličačka? E, ćao, šta se radi? E, da, da. Drugarica uči da laže, što se ne ugledaš na svoju sestru? Na Maju. Tako je, samo da ti kažem da ti, tata i ja idemo u jedno divno selo. Kako selo? Čemu ne pričaš? Šta se radi ovde, Mićo? Jovanović se slupa auto. Ne treba da idemo u selo zbog Jovanovića. Ne, ne, treba malo svežeg vazduha i malo fizičke aktivnosti. Mićo, nisi mi rekao šta to ima pored Čačka? Jesam ti lepo rekla da ne ostavlja svoje stvari na moj krevet, kravo? Kome si ti rekla da je kravo? Vidi, vidi, razrednici iz manastira napisane, gde ćeš ti da budeš za to vreme? A to je taj Hios ostrvo bluda. Šta si ti? Krava. Da čujem? Ja sam krava. A ko će da mu za kravu? Janja. Slabo je to, morat ćeš ti da napišeš oglas u novinama. Ja, Maja, sam krava i ovim priznajem da je moja sastavljanja genija. Znači, nećeš da me cinkariš predstav. Pa zavisi ako ih ubediš da me odvede u budvu plus oglas. Može oglas posle Hiosa. Umesto da si srećan što ti se čerka preobratila, ti sad kukaš zbog auta. Jo. Prestani da jaučeš i nisi mi odgovorio na pitanje. Vera, kako sam se popnula na više duhovni stepenik, nekako drugačije gledam na Janju. Mislim da je zaslušala da vodite u budvu. Ne, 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 si rekla da će biti tamo onaj Luka i da će svašta da radi. Ali ja imam poverenje u Janju, pa zaslušala je, treba joj more i od. Ne, ne, Jovanović je razbio auto i nemam para. U pitanju je vaša čerka, pozajmite, zadužite se. Dobro, vidjet ćemo. Bože, potpuno se preobratila. Bože, hvala ti. Sutra ću ti zapaliti sveću od 300 dinara. Mićo, poslednji put te pitam šta ima kočačka. Kiću, mi ovde ne pušimo. Blago vama. Za srce si me ujela prošli put. Znam, izvini, ali pukla sam zbog budve, kapiraš? Nis, ima, da. Ima tvoja kića, nešto za tebe. A šta? 500 evra za letovanje. Srce si najveće na svijetu. E, imam ja neke ljude u budvi, daj mi telefon. Moj se mučiš, Kiću, molim te, ovde ima 400. Ćao. Pa čoveče, šta ti se desilo? Šta mi se desilo? Jesi ti normalna da mi ne kažeš da ima muža koji je bivši bokser i ima 120 kila? Ko matička ima muža? Ja pa ti si startovo kevu. Ne razumem. Vera, ja sam spremna, autobus mi poleće u podne. Kad poleće autobus? U podne, a gde su ti stvari, Dušo? Idem ja tamo da se prikazujem, nosim samo ono što je neophodno. Vera! Vera! Uplatio sam aranžman za budvu! Bravo! Jo, hvala ti, Kiđo, Janja će biti oduševljena. Ma nameštam šiške za matorce, Luka, moram kući. I šta ti kaže Ćale? Aha, aha. Znači, ne ideš u budvu? Super! I što sad plačeš, keveti? Podigni malo to da vidi voucher, a ja ću da vatam oduševljenje, evo je. E, Ćao, ljudi, stigla sam. Šta ima na ovo? Tata je uplatio aranžman. Idemo u budvu! Samo vidite, ja ću da ostanem u Beogradu. Hi, Kalispera. Maja from Beograd. Hi, Kaliopa. Please tell Jorgos who call me. Kalispera, Ribo, kako Jorgos? Ne mogu da ga dobijem, stalno mi se javlja. Ej, nemoj po zastavi. Ona njegova odvratna brkata sestra Kaliopetina. Naučila sam sve delove Jonskog stuba.
Ehinu za baku s kanelure i znam sve o maratonskoj bici. I jedem savo giros. Pa jesam malo ugojila. E, da nađeš frajera pod hitno. Da prevarim Jorgos? Nego šta? E, slušaj, ja ću da poludim od onog Nikusa. Zove me svakih pola sata. Stvarno nije normalno. Ko, Jorgos ili Nikus? Obojica. E, naučio da psuje na srpskom, gleda Pink preko satelita. Letnja šema, mora da shvati velike dečko. Pa jeste, kako je Jorgos shvatio? A, ne, ne. Jorgos je nešto potpuno drugačije. Ma nekako mi se čini da se stvar otrgla kontrolu. Ja sam rekla da on obsesivac. Ne treba da se suprotstavljate i on će da odustane. Znači da ne obraćam pažnju na to što mi je kupio venčanicu. Niti što zakazao kafanu, ne. Muziku, ruzmarin za svatove, zakazao opštinu. Sve to bez veze. A šta ako ne odustane? Odustaće, muškarci su ludaci. Pazite, ja sad da dajem savete za jedne novine. Pazite šta mi piše jedan magarac. Kaže, volim svoju ženu, ali sam zaljubljen u njenu sestru, osjećam se loše. Da li bi bilo nezgodno da im predložim trojku, šifra, napalje? Hoće preko leba pogače. Tako je. Pazite što ja odgovorim. Sumnjam da će vaša žena se složi da vas deli sa sestrom, naročito s obzirom na to da i sestri muž treba se složi sa tim. A, mora se složi ovaj drugi? Najmoš, ona... Miljka, treba da treniraš bacanje Bidermajera. Hvala, baš mi je drago. Kupit ćemo tortu na 7 spratova. Ići ćemo... Bidermajer se baca na izravna nego iz glava! Jednom me zvao na kuću, počeo da priča kako ne može da me zaboravi, kako hoće da dođe ovdje. Dođe ovdje, klik. A ja sam mu prekinula, znaš onu foru? Nikos, you're my... Klik. Pa to je super fora, ajde da probam. Jorgos, I'm coming. Jorgos, you're my... Što je bilo? Prekinula se veza. Ali mamita, samo da te pitam. Ne. Kad te ja molim. Otko znaš šta ću da te pitam? Pitaš me već 10 dana. Ne možeš da iznesiš u ponoći, ne možeš da nosiš suknju kraću od 20 sati. To je tiranija. Jeste, ugledaj se na Maju i Macu. Na njih dve. Jeste, one obilaze manastire i potpuno su obuzete bizantijskom kulturom. A to se zove bizantijska kultura. Vrata! E, se sećaš kad mi je Niko svadio jež iz pete? A kad nas je Jorgos vozio glisaran do pećine? Ne, u pećini. A, u pećini. Šta je bilo u pećini? Je li to onda kad se Jorgos napije povraća slagi? Kako je bilo krš na mom krenu? Znači ćeš mi Ahila, ubiću te. Ja ću onda mami da kažem šta ste vas dve leto sratile. Pusti, viš da je ljubomor. Šta ona zna, frajer? Evo, tu su, uđite. Dobar dan. Jorgos mi je poslao cveće. Za mene, Nikos. Ko je ovde, Janja? Ja sam. Aha. Izvolite. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Idem ja po vas. Ti si ono što uzime i daje, ti si ono što se nekaje. Ti si, Janjo, mnogo lepše od Maje. Voli te tvoj R. Ne mogu da verujem. Gde odoše današnje klinke? Maca, ona je proleto spavala sa mecom, a sad dobio volike bukete. Pa ima li to dete roditelje? I ko je on? Nije važno. Kad ja kažem da je važno, onda je važno, sad je važno. Dakle, ko je on? Jedan dečko. Ne verujem da bi jedan dečko imao para da baca... Na takve bukete. Slušaj, ako si postala sponzoruša i ako mi dođeš u kabrioletu, u trenerci sa štiklama, ja ću lično da te davim svojim rukama. Samo otac da ti dođe. Znaš, je li lep buket Janja dobila? Da. Od koga li? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Mora da je bio jako skup. Ko danas ima pare za tako skupi buket? Ne znam. Da nije Janja u pitanju, pomislila bih da je naša maturog sponzora. Ne, sva sreće, mi imamo poverenje u nju. Ako vi imate poverenje, ja nemam poverenje. Mama, ne misliš volja da bi naša Janja... Ne, ne, ja prosto ne mogu da poverim u to. Gde ti živiš, Maja? Gde ti živiš, dete? Mama, ja te uveravam. Nemoj da je braniš, Maja. Dobro, mama. Pa ne misliš volja da je zabraniš izlaske do nekog... Ne mislim da je zabranim izlaske. Pa to nije u redu. Nemoj da je braniš, Maja, u sobu! Da ti samo još nešto kažem. Ako mi ne kažeš ko je taj ko ti šalje cveće, nema izlaska! Jel to Daska nagovorila? Daska te je branila. Ti to nisi mogla sama da smisliš. To je sam ja možda glupa. Ti nisi monstrum. Monstrum, sad ćeš ti što je monstrum. Slušaj ovde, Draga Anastasija. Ja, ti je ime Draga Anastasija. Dalje nego Draga Savete, to je samo za novine. Glupača jedno, slušaj. Ima majku Tirinu i ako sam odlična učenica, ona nikada nije zadovoljna. Brani me da izlazim, da se oblačim kako hoću, da se zabavljam sa dečkom. Tera me da radim kućne poslove. Čuješ kakvi monstru ima? A što je najgore, tu je moja grozna sestra koju moji roditelji vole više od mene i sve joj dopuštaju šta da radim, pepeju. I šta ćeš da joj odgovoriš? Reći ću da mora se izbori za svoju slobodu, da razgovara sa majkom. Misliš da ona ima prava na svoju slobodu? Svako živo biće ima prava na slobodu. Marš u sobu!
je. Šta te briga? Govori! Neću! Samo hoću da vam kažem da je neverovatno popularan i zgodan! Pa ovo je pljačka. Pogledaj ti koliki je račun za telefon. Ja to ne mogu i neću da platim. Sutra idem po listu. Da li vidiš ovo cveće? Vidim, pa šta? Znaš da je ovo cveće dobila tvoja mlađa ćerka? Ko je poslao i čime ona to zaslužila? Nije bitno, nego kada sam ja za posljednjih 20 godina dobila ovako cveće, a zaradila sam botaničku baštu? A kako je Janja to zaradila, ženo? Da nije trudna. Preduzela sam mere. Koje? Sve izlaske sam zabranila. E, ako je to neotrudni, ništa neće. Aj, smisli nešto bolje. Kao prvo, dete treba imati poverenje, Janja je... Jao, ne, bežite, bre, neću me, nego to je me! Šta je Janja? Zrela je odgovorna. Seko! Seko, spavaš? Spavam. Slušaj, palim u Atinu, sve sam isplanirala, imam u 6 ujutru avionu i danas uveče se vraćam. Samo da ga vidim. Ko bi rekao da ti imaš osjećanja, mama i tata? E, tu nastupaš ti. Vaši. Ko ti šalje cveće? E, jedan reprezentativac. Vera. Vera! Vera! Šta, bre, čoveče, šta vam pirišeš? Pa brinem se. Da se brineš ti, šta si... Kako da se ne brinem, kako da se ne brinem, tamo smo uspjeli. Majde, skrenemo misli sa mladića na manastire, ova mala već počela da dobija bukete. Ugasiš jedan požar, ono bukne drugi, ima li tome kraja? Nemoj, ledi tu, smiri se, mi se vrtiš i ne nadaj se ničemu. Kad me Jorgos vidi, mora da odlepi, a nemam pare za šminku i kozmetiku. Nema ni ja. Kako nemaš, a štek? Pa potrošio se. I šta onda oda, da kupim karte za avion? Sada, ljutra, tako nalegnu, zvolno prirao. Kumovi su pijani, imaju poruzmarin. Šta imaju? Poruzmarin. Slušajte, ja sam vam rekla da je on obsesivac i ako nema prepreku, on gubi interesovanje. Znači da ostane mirno. Tako je, to je beceda psihologije. Ali ja nekako nisam mirno, luda sam. Dobite nešto za smirenje, vidim. Mama treba da razgovara. Evo, čemu? O tvom ponašanju. Kako mi se razumem, mom ponašanju? Ti ograničavaš moju slobodu. Nemoj da tebi sad ograničim disanje ovim rukama. Ti ćeš da govoriš o mom ponašanju. Sveš da ne. Slušaj, kad ti mene budeš hranila, oblačila, lečila i kad budem živa po tvojim krovom, onda možemo o tome da pričamo. E pa vidjet ćemo. Gde su mi gaće? Gde su mi gaće? Gde su mi gaće? Gde su mi gaće? Janjo, prebiću te! Vera Mićo, čao, žurim! Vera, u pošti kažu da neko iz ove kuće svaki 10 minuta zove Grčku. Pa da, Janja. Ona ti se spetljala sa nekim grčkim brodovlasnikom, jer samo grčki brodovlasnik može kupuje tako skupo cveće. Pričaš ko ješta. Što? Misliš da grčki brodovlasnici rastu pa drveće pa je ubereš kad ti treba. Kad je ona mogla da upozna grčkog brodovlasnika? Ba mi smo je pazili. Mi smo je pazili. Mene su pazili pa sam je u njenim godinama. Što ti je njenim godinama? Nije važno. Kaži, nije važno. A Maja? Šta Maja? Pa da nije Maja sa grčki brodovlasnik. Si sad video. Devojka doživjela prosvjetljenje i potpuni duhovni preobražaj, ono malo je đubre. Slušajte, ovo se otrglo svakoj kontroli. Daj sad video. Ova zapela da viče, ženi me. Izgleda da će da i se to i desi kako ja, izgleda. Ja mislim da je to samo moj slučaj. Radi. Vi ste želi da se ženite. Ja, ovo ste vi pri sebi. Nisam, jesam, ali tek da je udovoljim pošto ona vikala ženi me. Pa vi ste vikali udaj se za mene, udaj se za mene. Da, ali tek pošto ona vikala ženi me. Pa reci to i da nećete da se ženite, Bobo. Ja, kao, da radimo, kao da je kažem da mi vrati venčanicu pa da mu mi vitriolom. Osjećam se kao ritko me pukla sajla. Gde će ovo da se završi? Na dnu kao i moj. Mićo, radimo, da. Ali... Hoćeš ti da se ženiš ili nećeš? Ja da nosim pijane kumure sa mnom, neću, nema smisla mi to. Bože, Bože, kako se ljudi danas venčavaju, pa to je da ne veruješ. A ti i ja smo se uzeli iz ljubavi. Iz čega? Iz ljubavi.
Da, da, da. Vidi, ova mala što se potpisuje kao pepeljuga stvarno ima majku monstruma. Ovo bi naša deca trebalo pročitaju i da prestanu da nas ogovaraju. Vidi, ja ću tu malu da pozovem u redakciju da napravi razgovor sa njom, a njenu majku ću javno da žigošem. To nije malo preoštro. Kako? Pa znači treba da skrštim ruku da gledam kako se uništava jedan mladi život. Ja sam psiholog, čoveče, ja pomažem ljudima. Ja ću toj veštici tako da zavučem da će da se puši. Otvori vrata, neko zvoni, čuješ? Dobar dan. Dobar dan. Ovo je za gospođicu Janju. A čuješ, sad je već i gospođica. Eto, a koji je džentlmen koji žalja to cveće? Ja stvarno ne znam, meni kažu nosi to i to, ja nosim to i to. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Ima i poruka. Pročitaj. Nemoj, to je njena pošta. Ona je naša dede, prema tome njena pošta i naša pošta, dakle, pročitaj. Dobro, dobro. Draga moja, ako te već tvoja majka ne primećuje, znaj da sam ja uvek sa tobom i da te volim najviše na svetu, tvoj R, neki R. Slušaj, Mićo, ako si otac, ako si muškarac, ti ćeš odmah otkriti ko je taj R. A gde da idem? Tamo gde je blud, gde se novac lopatama baca, gde ljudi igraju na stolu, jedu, piju, vesele se. Kad si ti meni posljednji put izveo? Ma majko, njegovo, pronaći ću ga ja, pa neće on meni. Pasoš, karte, štiklice, tangice, šminka, sjaj za usne, halteri i... kondomi. E, ja ću potpuno da poludim. Ako si pametna, ti ćeš ostati u Grčkoj. Ako sam pametna, ću i ostati. A vidim, tu si sve pripremila da isekneš tamo svoju pamet. Janjo, nismo završile ni Levinog ni groba. Nećeš izaći iz ove sobe dok mi ne kažeš ko ti žalje cveće! Ja ti kažem da ja neću da izađem iz ove sobe dok ti ne budeš bila spremna da porazgovaram o tvom ponašanju. Molim! Prvo sve ekskluzivno, restoran, restorane, kafiće, bistro... Sve sam isplanirala. Jorgo sedi za stolom i mašta o meni. Ja se pojavljam na vratima, vetar mi mrsi kosu, tiže se suknja, vide se halteri. Ja mu kažem, onako seksi, Jorgos, agapim. A uzde, ko si ti pukla? Jo, neću spavati noće, sa vi mi kreće tek u 6 ujutru. Jel se vraćam do ponoći, se uopšte ne vraćam. Sve ti na kasetofonu. Bože, kada se Beograd izgradio, vidiš pogledaš progres i napredak, možeš samo malo da... kafići i restoran. Pomagajte, onaj gdje postavi stanoviće, ja se sutra udajem, ja se sutra udajem. Udaje glavom o zid od sreće, a stan mi je punjene rodine, ima ih ko pleve u razbojnici. Smirite se, šta se dešava? Ne se bre ti ostavi me, ja ne mogu sama da zakopčam haljinu. Viži, pa dobro, da ste vas dvoje ludi? Ja nisam. Smiljka nije, ja za sebe znam ili neću da kažem. Jovanović neće da se ženi. Šta? A, šta ste rekli, to nije tačno? Šta je? Ona je luda. O čemu pričam? O čemu vi pričate? 100 puta ste me molili da vas spasem braka. Kako laže? Ne mogu da verujem. Sram vas bilo. Ljubovane, na našu sreću, tela te samo za sebe, 100%. Ja njega tela. Da. Mićo, pa ne bi te kroz masno čebe htela. Da, tačno, Mićo. Uvijek ti gledala nekako čudno. Piletinu hoćeš. Sramite bilo. Piletinu hoćeš. Idemo kući. A ti i ja ćemo da se obračunamo, grknem ću na dupe da ti vadim. Vera, kako se Beograd izgradio? Ja se stvarno izgradio. Stvarno. Restorani plivaju na Savi i Dunav. E, ako nas provale... Dorcima, nema šanse. Vraćaš se večeras. Ili večeras ili sutra. Večeras, stigao ti je taksi. Ili dobro. Ej, kupi mi jednome taksu. Si rešila da kažeš ko je cveća? Majo, dođi da doručkuješ, Majo! Gde su mi gaće? Otkud ja znam gde su tvoje gaće, dolazi da doručkuješ? Janjo, prebiću te! Janjo, jesi ti obupa majne gaće? Ne. A nije Janja! Ako ne nađeš tvoje, uzmi mamine. Vera Mićo, ćao, žurim! Ova ode bez gaće. Šta će? Zdravo svima, gde Maja? Maca. Pa sad je zašla kako je nisi srela. Maco, brzo u sobu. Mićo, što misliš, kako bi mi stajale tange? Šta se desilo? Sina sam imala praznu gajbu i... Jesi ga pitala za ime? Ma neša da... E, mi spavamo kod ono zvono na vratima, Nikos čoveč. Tvoj grk. Ma picnuo se cveće vino, kod je došao da me prosi. Ja, što je to super. Jeste, naravno. A ti? Ma ja i neša odamo kroz prozor. Pa Nikos. Ma jednog još ispred kuće čeka. A gde je Maja? U Grčkoj. U Grčkoj? Da, vraća se ili večeras ili nikada. Jeste luda, ko struje.
A jeli, što da radim s ovim? No, pa stvarno je kretana da mu kažeš. Miš da budem iskrena? Da. Ja da mu kažem da sam gej. Šta, gej? Da, da mi on kao prvi frajer u životu i... E, pa ti jesi klinka kad se malo našmikaš? E, maco, neću da ti glumim devojku. Dobila sam odgovor od devojčice, pristale sutra da dođe u redakciju i da optuži majku. Ma koga zanima majčina priča? Ma matura je veštica. Dakle, ja sam spremila pitanja, ti spremi fotografije. Vera, tu si. Imam listing, a i otkrio sam tajnu Janjinog bogataša. Pa te nemoj da je kažeš, molim. Janjo, dušo. Nego šta nego će da mi ali kaže? Ali kad te ja molim. Ja ti naređujem, Ićo. Ako je kažeš, ja ću se... Ako mi ne kažeš, ja ću te ubiti. Dobro da ti olakšam, sveće nije slova muškarac. Aha, imaš devojku, je li džubre jedno, na saranu da mi ne dolaziš iz mene, razumiješ što sam ti rekla? Ne priče gluposti, Janja je sama sebi sala cveće da bi skrenula pažnju, video sam ju cvećari kako piše ljubavno pismo. Daj mi taj telefon da okrenem jedan broj. Halo? Govorit će po-ruski. Ovde Miće, Beograd. Kakva Kaliopa? Šta Maja? Gde Maja? U galeriji freska. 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 Evo je, jesi ti našla ga? Kako pa se odam kukaš kako ti nema gaće? Da li si to nekada čula? Gde je bila Maja? U galeriji fresaka. Gde je bila Maja? U galeriji fresaka. Gde je bila Maja? U galeriji fresaka. Možete me zvati gospođe Jovanović. Lepo sam vas molio za pomoć. Sada ste vi odgovorni za ovaj brak. Čekaj, Smiljka! Čekaj! Gde je bila Maja? U galeriji fresaka. A! Jesi mi kupila me taksu? A kako me taksu, Jorgo, si gej? Ajde. Ali zbog mene napravi izuzetak. Ma nemoj mi reći. Znači, tu je Pepeljuga. Koliko vidim ste je gledam. Biće udarna priča. A što misliš da stavimo ogroman naslov? Kako? Moja majka je veštica. Veštica, okej. Ajde. E, mala, potpuno te razumem. Moja keva je još veći krete. Pepeljugo, tu sam. Zdravo, Anastazija. Kako to ima veze sa padom jena? Ba čula si i sama, jen je pao, pa nećemo moći da dobijemo platu. Ne dobiješ ti platu u jenima. A ti to ne možeš da razumeš. A ti možeš. Naravno da mogu, samo je mnogo komplikovano za objašnjavanje. Prvi ti je plata kasnila zbog kiše, pa onda zbog štrajka komunalaca u Belgiji, sad zbog pada jena. Pa da, zar ti nije jasno? Nije, objasni. Novi svetski poredak. Kad ćemo da uplatimo vožnju? Kako sad vožnju? Obećali smo. Jel to nagrada što ne upisala godinu? Kako to veze ima? Sve ima veze. Kada upišaš godinu i kada belgijski komunalac je presadnu za štrajkom, onda se javi. Vera, obećali ste. Ja te hranim, ja te oblačim, ja imam pravo da kršim obećanja. Marš u sobu! Mislim, stvar! Ne treske vratima! Vera, obećali smo i vožnju. Sa kojim parama, Mićo? Sa onim koji ćemo platimo struju ili sa onim koji ćemo platimo tvoje kazne za parking? Ili tvoju kaznu iz biblioteke? Ja čitam, Mićo, ja čitam, moram da čitam. Ja sam intelektualac. Bože, što je ne udari struje? Bolje grom. Tačno, grom. A Mića? E, da mi obećaš da će da me ubiješ ako budem kao Mića, kad ostarim. Hoću sve, ako obećam, ubiću te. Super. Ajmo napolje. Ne lupaj, vrati me stoko! A! Evo, našao sam. Kriza je rešena dok ne stigne plata. Šta je ovo? Deutsche Demokratische Republik, čoveče, pa država ne postoji više, ti čuvaš njihove pare, some je. Ili čutiš, ti koji si sakrila 200 evra, ej, 200 evra i sad ne znaš gde. U kasete sam ih stavila. Koje? Crne. Da na njima ne piše slučajno video klub Drakula. Piše, gde su? Pa u video klubu Drakula za 200 evra. Svaka ti čast, ženo. E, imamo istočno-nemačke marke, ali i u Sirotanović ih 1200 dina. Deci, ne smemo govoriti o našoj financijskoj krizi. A, misliš da bi to potreslo? Ne, ali mogu da nas prodaju za medicinske eksperimente i u Belorobiji. U velike pare bi dobili za nas ovako iz anđele. Ti da govoriš u svoje ime. Pa jeste, sultan od Brunea, pogibe za tobom. Ja ipak mislim da im treba reći. Nije ti da misliš, nego zovi pite ga će plata. Pa ti traži od Jovanovića da ti bar jednom plati u životu. Šta nego ću da tražim? Alo? Mića od... A nema da vičeš na mene.
Šta ako zovem šesti put? Šta je bilo? Biće, biće. Kako to mislite, pukli smo? Hoće da kažu da nemamo para, kokoško. Kako nemamo para? U smislu nemamo mnogo? Nemamo uopšte. Vidiš, Maja, u životu postoje situacije kada... Mišljamo, molim te, nemoj da mi otežavaš. A šta ćemo da jedemo? I obučemo. Možemo da se stisnemo. Ja sam svim drugaricama rekla kako učim vožnju da ću kupim kola. A ja sam mislila da ću da idem u košarkaški kamp. Ja sam htio da kupim odelo. Šta se ti javljaš? Izvine, a što ti stalno jedeš? Kad nemam para, jedem kao luda. Znamo, kažem gde ovde imam neki pan. Prvo ukidamo Coca-Cola. Imamo divnu zovu za razmećivanje. Nema više čipsa, nema čokolade. Zdravije. Nema izlazaka, kupanje jedan put nedeljno, Janja dva puta kupanje, Bojer se gasi preko tako dana, je. Na posao peške. Tako je. Zašto? Zato što trošiš benzin kao da imaš aviokompaniju. Čekajte, mi smo sad sirotinje. Ma nismo sirotinje, Janja, duša, samo se odričemo svega. Osva, kakva sirotinje. E sad još živimo u nekoj kartonskoj kutiji ispod mosta, ovaj sam ćemo da izdajemo. E, još nešto, gde možemo da uštedimo? Ako ubijemo Miću, smanjujemo troškove za 25%. Ako ubijemo i tebe, onda je to 50%. Pa to je lepa ušteda. E, ako ubijemo Maju, ušteda 75%. Dobro, dobro. Ništa od plate. Dakle, ja sam potpuno pukao ko muškarac. Nećeš sad valjda da kukaš nad svojim seksualnim životom? Mislio sam na financije, a možda da se odnosi na seksualni život. Slušaj, ako primaš listu promašaja, dodaj još jočest. Hvala, puno si obzira. Ma nemoj, ti bar ne možeš da se ponižavaš kod kiče za pare da kukaš. Vidiš, čuje kako kaže, nema problema, je valim da pomažem sirotinje. Evo je, stiže smrdar kad moram se ponižavam kod ove kravetine. Jo, kiče, kako izgleda čak. Zdaj, menjala boju kozu, šta ti... Sve sijaš, Mica, sve. Ovo malo se zategle. Šta ste zakrvačili ovo? Ajde, Mićo, raspravaj malo što. O, ženo, puča mi glava od sinoć. Htela sam da pokažem ovom mom novom, kako mogu da popijem kao on. E, možeš. Ma, naravno, kad sam ja pala ispod stola, on je već bio tamo. Pričaj ti šta god hoćeš, izgledaš kao devojčica. Slušaj, ne muči se. Ja volim da pomažem sirotinji. Sine, si. Neko drugi bi iskoristio priliku da te nalepi, što ste vaspitavali yes. Čerke kao da će da naslede ali babinu pećinu, a ne yes. Ovu rupu. Yes. Što se arčite, puvate kad imate para, kad nemate. Ne birate kome ćete da se uvučete, da, to da. Naravno. Da, da. Mene nećeš da dočekaš, u svakom slučaju. 300 evrić. Ja. Ali do prvog da mi vratiš. Drug si, Kiđo. Sigurno se pita šta je u ovoj kuti. Da baš sve vrijeme razmišljam šta je unutra. Sigurno si mnogo puta poželjela snažne trbušne mišiće, Vitak Struk. Otko znaš? A zašto da plaćaš skupe termine u teretani? Zašto da izgladnješ telo nekim nepouzdanim dijetama? Stvarno, zašto? Veročka, sestra slatka, pred tobom je novi revolucionarni proizvod koji će tvoje telo za samo 3 nedelje da preporodi. Tvrtko. Tvrtko? Tvrtko. To je čudo savremene fitness tehnologije. To je ti treba i to moraš da imaš ako mi veruješ. Samo 400 evra, ali dobiješ i finu krpu da se ubrišiš. Okej, onda ovde imaš 300 i za 100 evrića me čekaš do prvog. Nema problema. Mićo, da zoveš Jovanović, ćemo odmah da platiš što je dužan. E, kako je u braku? Pa, nije loše, je li tako smije? Fino je to. Fino da je fino milina. Kako seks? Fantazija, tako da je fantazija. Boli me glava, koliko je dobro. Boli, jel? Boli. Vi se sigurno pitate zašto sam vas ja pozvala. Znam. Bog poklona. Tako je. Jel frižider? Ne. Usisivar? Ne. Jel sukovnik? Multipak. A toste? Hauba za kosu. Ne lupetajte. Vaš poklon je tvrtko. A šta je to tvrtko? To je revolucionarna sprava za ne znam zašto sve. Dakle, uzmite tvrtka i ajde kući. Ajmo Smiljka kući. Ponesimo. Hvala. Sad ću da idem uključiti na nešto. Ne znam zašto. Baš sam hvala, baš ste se istrošili. Pa se smiješ kako nećeš to predati ispod me? Pa kudim dade tvrtka, meni bi baš dobro došao. To što je tvrtka, šta ćemo za pare? Ne brini. Šta ti to? Ajde, ne obiješ sef Narodne banke. Ne su mi dobre ove naoče. Na tebi treba pas vodiča, ne bolje naoče. Mnogo je laka ova kašica. To su svi moji kusuri koje mi ona nije vratila, računajući na to da sam glupa. Pa nije loša računica. Evo ga, evo ga. Ajde, ajde. Čekaj, čekaj, ti si nestrpljiva. Šta je to, šta piše? Ona piše sve sitnije i sitnije. Imaš kratke ruke. Mama i tata, sram vas bilo. Tako je, sram vas bilo. Šta radite to, ljudi?
Mića vam obija kasicu. Ne, vera me natera. Kako lažeš? Samo što je li ga sprečujemo navalio? Ne, vidiš ti, kako vas ljudi nije blam? Kako vas nije blam? Koliko je sati? Da, gde ste do sad bila? Janju, što si ti tako našminkana? Ja uopšte nisam našminkana. Prestani da odgovaraš ocu. Vera, zašto je napadaš? Ne razgovarati ako s majkom i to u kratkoj suknji u sobu. Mi smo u našoj sobi. Napolje. Dobro. A ti? Ajde brže, napolje. Brže, brže. I pre nego što odete u vašu mišiju rupu, samo da znate da smo se zaposlili i danas dosta para zaradile. Gde ste to zaradile? Ko vam je platio? Zašto vam je platio? Radimo, u svakom slučaju. A od ovih para ćemo sutra leba da kupimo. Misliš da nam trebaju u vaših 2-3 hiljade i to dinara? Ne, jesi ti pisala drugu godinu? Dolazi! Idem. Šta sam ti rekla? Dobro, ajde, dođem ti 100. Kad se sutra bogato udavim, parkiram jahtu ispred kuće, pa ću da vidim da će me pita za drugu godinu. Uf, pile za arheološke muze. Uvuđali sir s koreli, majone, slatko, dunja i dve maslinka. Kad si nesposobna. Pa važno da si ti sposobna. Napadaš decu, umjesto da im daješ podršku. Da, dosta sam ja njima davala podršku. Za balet, klizanje, tenis, plivanje, ritmička gimnastika, gluma, klavir. Nema dosta više, nema podrške. Za mene je... Dobar dan, dve pice. Stavili slanina? Jesmo. A feferoni i organo? Feferoni i organo, slanina, sve. Ne treba kusur, doviđenja. Hvala. Majo, što mirišu! Jesu stavili slaninu? Jesu, jesu. Gde ćeš? Sad im dam podršku. Nećeš, hvala. Radije ćemo gledovati nego se ponižavaš. Donesi pomazlje. Ajde, Cine, ajde. Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli na akciju Kupi pa svuci. Princip za kupovanje je sledeći. Kad nešto kupite, naše prelepe manekenke to skinu. Idemo, devojke, uživajte. Imate priliku da vidite fenomenalne modele tunike Dolce & Gabbana. Samo 45.000 dinara. Ima li zainteresovanih? 46. 46 prvi put. 50. 50 prvi put. 70. 70 prvi put. Drugi put. Treći put. Prodato. Skidice. Sve se ti genije. Piškiću se. Mislim da veru. Jo, pa oni imaju majice. A šta ima ispod majice, saznaćete ako kupite. Aha, da. E, hvala ti veliko, hvala ti, dobre vesti. Legla plata. Nije, ali postoji mogućnost. Samo ne shvatam što sam se udala za te. Kako što, zbog duhovitosti, šarma. Ajde, dodaj pa. Sad možeš sebi da uplatiš vožnju i da sebi kupiš vozač. A ti možeš da zakupiš košarkaški kafu samo za sebe. Se jeli? Hoću da puknem. Masline ko bombona, jel te? Šta vas dve radite kad imate tolke pare? Pa prodajemo garderobu butiku kod Masinog Ćaleta. Pa što se ti brineš? Nema veze što se ti i Miće pukli. Mi ćemo vam dati kintu. Molim? Vi ćete nama dati kintu. Pa ja hoću da kažem da ste vi celog života radili za nas i da je sad red da mi radimo za vas. Miće, evo ti pare, trkni do radnje, kupi šta želiš. Pa ti, Vera, sedi malo ovi svinjac. Šta čekaš? Brzo u drugstore. A ti sredi ovaj svinjac. Mi smo rešili da joj napravimo dete. Zamislite još jedan ja. Al mali, šta mislite o tome? A konkretno o čemu? Pa o deci. Deca su vam bića na dve noge nezahvalna. Oni menjaju zube samo da bi mogli bolje za srce da vas ujedu. Oni uče da hodaju samo da bi mogli bolje da vas gaze. Oni uče da govore samo da bi mogli bezobrazno da odgovaraju, stoje vam na glavom kao lešinari i broje ono što će od vas da naslede. A meni mama kaže da su deca najveće radost na svetu. Kaže mami da ne laže. Ostalom rodite dete, pa ćete se setiti mojih reči. Da sačekamo malo. Smiljka, digo ne pripremi orahe. Vera, ovo ću vam kažem samo jednom. U seks mi ne diraj. Ajde, sačekaj gore, brže! Sačekaj! Što si mi mislila za seks? Jesi gotov tamo? Deca samo što nisu došla. Ja sam ručak spremio, ti bi mogla da skočim što kriće. Kavijar je odličan. Kavijar. Mogla bi da kupiš cveće da iznenadiš decu. A ti baću džubre? Ja jesam, jesi ti usisala kad dođu deca teško tebi. Daj taj kavijer, šta si ga zablabala, ko da je pekmes, pa moraš. Sad kad nas deca izdržavaju, treba malo da se trudiš. Dona sam nešto da pojedete što mi je ostalo slave, onda te vodim u provod. Šta je ovo, sestra slatka? Kavijer, vino, gauda? Mi smo mi ovo kupili, ovo su sve deca zaradila. Jeste, jeste, ja sam pala s kruške. Toliko su navalile da nam pomogne, da smo na kraju morali da popustimo. Još nisam čula za takvu decu. Da je kavijer. Tati promišljenog vaspitanja, njih novac nije promenio. Razumevanje, nešto su naše, ali mi smo stvarno ponosni roditelji. Svaka vam čast.
I da si mi 100% sestra s mojih 5 evra, mojih 5 evra. E, kola ćeš da umre za 5 evra? Šta je ovo, dođeš kući mrtav umora, niko ni zdravo da ti kaže. Zdrava, Janja, dušo, jesu se umorile. Pa ti se kao brineš, Rakiću, što si navadila na taj kavir, znaš koliko to košta. Mićo, mrtva sam, dođi da mi izmaziš. Čo, brže, vidiš da se umorne. Idem, idem. Little Napoleon on set. E, to. Šta misliš, Dar? Ispremio se ručak par excellence. Nek mi donese, hoću ovdje da idemo s tebi. Znaš da Vera ne voli da sjedem u sobi. Ja ću svoju hranu da idem gdje ja. Vera, Maja traži da doneseš ručak. Sad će futbal. Kakav futbal? Vera, požuri, hoće li to? Dolazim. Daj kavijer. Sestro, slatko, tebe deca izdržavaju. Pa šta fali? Bolje da si dužna mafiji, oni su duševni. Slome ti ruku, staviš lepo gips i milina jedna. Deca kad uteruju dugove, ne ispuštaju te dok mrdaš. Neke su dizali iz groba da im pretresu džepove da nije nešto ostalo. Ajde te vodim samo u promo. Samo Maj da odnese. Vera! Dolazim, dušo moja! Pazi, kad bi podigli cenu za 5%, to bi bilo još 5000 dneva. Jel, samo u prvom kvartalu. Jel, kad bi vas dve skinule bruseve, to bi bio hit. Al' bre, nisam striptizeta. Dobro, stavite gumene maske. A gde ćeš ti? A malo u provod. Kakav provod? Zar se sad izlazi? A nećemo dugo. Do dva. Nećete uopšte. Kuće ti ko svinjaca, ti bi u provod. Što se ne ugledaš na Miću? Bravo, Miću. Zahvaljujem. A nećete vi meni da zabranjujete da ja izlazim? Dok jedeš naš hleb, ima da nas slušaš. Ajde, idi, Kiću. Ajde. Ne lupaj tim vratima. Besno je to. Dakle, dame nose prelepe svilene brushaltere firme Triumf. Ako kupite, one će ih skinuti i pred vama će biti kao od majke rođene. Ko će obradovati svoju izabranicu ovim kvalitetnim vešom? 10. 10 prvi put. 20. 21. put. 30. 31. put. 2. put. 3. put. Prodato. Ajmo, devojke, skidaj se. Piškiću se. Ladno, čoveče. Juj, sad će kati. Meni nije dobro. Šta sam je, bre, super su građene. I da ja imam takve, gde bi mi bio građen. Šta niči, Vera, ja ću tebi da kažem. Ima Mić, slušaj me, Mićo. Ja sam i alo? Podila. Alo, Lancić, Kić ovde. Da ih daš. Da ti stigo Versace i Sečuana. Šta kažeš na to? Dolazim. Dame i gospodo, počinjemo našu aukcijsku. Prodaj, plati, pa skini. Naše prelepe manekenke nose originalne modele Versace. Kako platite, one se skidaju. Početna cena 1000 dinara. Počinjemo! 1100. 1100, 1100 prvi put, 1100 drugi put. 1500. 1500, 1500 prvi put, 1500 drugi put. 5000, samo da se ne skidaju. Zdravo, ja sam Janja. Zdravo, ja sam i Janja. Moje godine. Uže godeš malo. Političari. Nekad se nađeš kanal, evo. Janja. Evo serija. Daješ malo. Ne može gadanje. I sredite se malo, dolazi Maj i novi dečko. Mi smo sređeni. Jer sam potpuno sve. Nije loša serija. Kako smo se razvili, odlično se provodimo. To mene je najpametnije što smo radili u životu. Dakle, smo bili u braku, dosađivali smo se, sad se zabavljamo još bolje. Dosadan, kao izveštaj o vodostanju. Vratila mi se snaga. Ajde, ti si mi malo živnula. Boga mi ne drži me mesto. Vera. Jel' ti ostaš nekad usamljena? Ja nemam ti. Ne, pa ima društveni život. Ja imam društveni život, ali možda si teo da kažeš da ja nemam prijatelja. Ma ne. Ja ću. Ćao, ja sam Rastko. Ja sam Janja, Maja će malo da zakasnim, desno vrat. Izvali. Ljubim ruke. Da, da, ta vrata, samo nakon. Kako je vas pitan? A ko je to? Majin dečko, kako ste tako izlapeo? A ovo je... Majin krevet, a? Jeste, hoću da popiješ nešto. Može nešto žestoko, viski? Nemam. Vodka? Ne. Tekila? Ne. Pa šta imaš? Od škaf? A ne, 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 to nikako. Znači, ti si Majina sestra. A ti si Majin dečko. Za sada. Je vam to porodično? Šta? A mislim, lepota. Ti si lepa, sestra ti je lepa. Šta misliš o trojki? A o čemu? O trojki.
Aha, ja više volim četvorki petici, ja sam ambiciozna. Super, super, a sestra ti pomaže u tome? Pa, najviše drugarice, ali ti to mene muž. A što si tako rumena? Ko rumen? To ću da vidim. Šta da vidiš? Jeste ti normal? Evo me, ljubavi, je bila dobro vam mala? Ćao, ljubavi. O čemu ste pričali? O trojkama. Ja sam od uvijek bila komunikativna i okružena prijateljima. Onda sam srela tebe i ti si mene živu zakop ovdje u četiri zida, jer si baksuzi namčak. Ja, pa kako onda da ja imam više prijatelja od tebe? Stvarno ću sad da umrem. Hajde napravi žurku da imam ko će da ti Hajde dođe. Hajde napravi ti. Ok, napravit ćemo i ti ja pa ćemo prebrojati prijatelje. U svako doba. Ostavi mi seriju! E, lakše, malo. Što se zinula? Ljubavi. Gde ću? Do Pettinga, onda na splav. Je li tebi dobro? Malo me boli glava. Počeš da ti ja izmasiram vrat? Ne, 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 hvala. Ajde, pali, bok. Dok radi Petting? Do dva, ali počećemo na neki splav. Pa. Ajde, ajde. Halo, Luka, ljubavi, volim te najviše na svetu. Mogu misliti ko će biti na tvojoj žurci. Pijena kiće, Ludi Jovanović i nekoliko slučajnih prolaznika u koje se sapleteš kad izađeš na ulicu. Kaži mi, jedini slučaj koji sam se ja sapljela je ti, a na moju žurku će doći sama Elita. Mogu misliti. Oh. Ok, ok, sad ćeš da čuješ. Sad slušaj, crkni. Halo? Da li je to rezidencija ambasadora Offenbacha? Kako, gde su se preselili? U Ganu? Pa šta će tamo? Dobro, da li znate možda nekog drugog ambasadora? Zato što mi trebaju 2-3 komada za žurku. Ne, ne, ne mogu konzuli, ne, ne. Ovo je ozbiljna kuća. E, tata, dođi, treba mi tvoj savjet. Moj savjet? Moment, mičin savjet. To? Izvini, moja ćerka traži savjet od mene. Ne mogu da verujem. Molim vas, konzuli ni govora. Ovo je nova faza u našim odnosima. E, u redu je, tata, nemoj da se ložiš. Imam jednu drugaricu koja bi nešto htjela, ali se to gadi, sad mrzi samo sebe zato što to hoće. Znaš, ona to hoće, ali u stvari neće, ako bi htjela. Ona bi htjela, ali neće. Da, ona to hoće, ali se gadi. Kapiraš da ti pričam? Pa normalno, nisam glup. Je li trudna? Nije. Ono je sve u redu. Hvala ti, tata. A šta se to njoj gadi? A znači ti prisluškuješ? Ali to vi imate neku tajnu. Tako je. Sram te bilo, džubre malo! Nisam ja malo džubre, ja sam veliko. Vera, pomagajte. Jovanović, nema vama pomoći. Jeste ti pozvala gospođu i gospodina Jovanovića na žurku? Šta, žurku? Pravite žurku? Da, ali ne za pacijente, nego za elitu. Pa to ispada da vi niste elita. Ničo! Ko nije elita? Da možda nisam dovoljno razvijen kao ličnost. Jovanovića, vi erekciju računate u proširenje ličnosti. Računam, pozovite me na žurku, molim vas. Kakva žurka ne dolazi u obzir? Sedite ovdje i brzo recite zašto ste došli. Moja žena, ona je potpuno luda, a verujte mi, ja ludaka mogu da prepoznam. Pogledajte ovu košulju. I već rukava su tako oštre da mogu da posluže kao hladno oružje. Mogu li na žurku? Ne, neka ste izgledali kao divljak, sad imate lepo ispeglanu košulju. Šta je loše u tome? Loše u tome što je ovo šesta košulja od jutros. Odem u samoposlugu, nove pantalone. Izađem na terasu, nova košulja. Odem u WC, čisti donji veš, ko što radi. Ja se samo presvlačim, a ona pere i pegla. Ugojio sam se 7 kila. Mogu li na žurku? Ne, ugojili ste se od depresije. A ne od depresije, nego od ždranja. Za ručak smo imali hladno jedlo, to propredjelo, supu, pečenje sa 6 priloga, 5 vrsta kolača, musi voćnu salatu, a za večeru sprema palačinke u šatovu, ribu u ulju, zeca u pacu i vola u kupus. Mogu li na žurku? Joj. A u međuvremenu usisava čisti pegla i sve do 4 ujutro da padne u krevet koda je metkom pogođeno. Kažem, neki muškarci bi ubili da imaju takvu ženu. Ma ja neću zeca u pacu, nego ženu u krevetu. Dobre. I to živu, poluživu, pa nama kao toplo. Koliko često mislite o seksu? Non stop. Recite vašoj ženi da dođe. A odmah, samo njoj recite prvo seks, pa onda neka kuva koliko god hoće. A šta da obučem za žurku? Više bre malo. Kako ti se čini Rasko? Pa onako. Onako? Pa ti ne bi prepoznala dobrog frajera ne da ti Brad Pitt dođe na vrata. Rasko onako svašta. Nekako mi liči na mrmota. Mrmota? A on je o tebi baš to se pričao. Stvarno, šta je rekao? Pa kad je Rasko onako frajer. Govori je, rekao da sam dobra riba. Pa dopala si mu se. E, znaš kako se dobro ljubi, po 5 minuta ne mogu da progovorim. Ja malo mi se Filica rasklimala, ali je super. Nemoj više da me zoveš, neću više s tom da pričam. Ko je? Ma, Luka Klinac, nema pojma da se ljubi. Hiću, naravno da i tebe zovem na žurku, ali molim ću da mi dovedeš bar dva profesora. Ne, ne moraju žene. Hoću da bude sve civilizovano i onako u stilu, sa stilom, razumeš? E, za sada imam jednog bivšeg kulturnog ataše, jednog poznatog našeg pesnika, budućeg ambasadora. Hoću ničiji krv da pustim, nisam živa. Aj, ćao!
Ti tvoji profesori obavezno da donesu radne knjižice, inače se ne važi. Mogu ja moju babaristanu da proglasim za profesor? Samo da znaš da će kod mene biti sva intelektualna elita ove zemlje. Jao, jedva čekam da vidim tu elitu. Ljudi, ode na faks, posle kod Raska, ne čekajte mi na ručku ni na večeri. A na doručku? Šta će biti za doručak? Slušaj, Majo, dok si pod ovim krovom i dok jedeš moj hleb. E pa noćas neću biti ni pod tvojim krovom, ni ću jesti tvoj hleb. Povukla je na tebe. Misliš pametna je kao ja. Mislim pokvarena kao ti. Fatalno. Kaži, sine. Dođi, imam još što ti kažem. Nisi trudna. Ma nema teorije, tata. 100%. 1000000%, samo smo se ljubili. S Raskom. Da, s Raskom. I šta ja sada radim? Ljubila si se sa majnim dečkom. Da. Ubiću Veru. Što Veru? Zato što vas je rodila. I šta si mislila kad si se ljubila? Pa otkud nam, nemam pojma, zaskočio me. Može, dete, tebe je rani interesovala lepa književnost. Pa i sad mi interesuje lepa književnost. A šta je ovo? Ja, pa to je majno. A što je ispod tog kreveta? Pa sakrila je. Uživajte u seksu, negovanje ženske seksualnosti kroz stav. To je Verino. A kama sutra? E, to je tvoje. U svakom slučaju, odmah da si raskinula sa tim majmonom. Upravo si, ne znam i šta mi je bilo. Zavila te đubre. A nam jaš voliš tata? Ma naravno. E onda mami ni reči. Jesi ti normalna, ja da kažem. Šta? Taj manijek je zaveo moju decu! Tiše. Šta tiše, ti sediš ovde! A gde da se? Treba bi da mu pijem ove veće izlobanje, ti meni govoriš o Janjinoj zrelosti, ti misliš da sam jedan kreten da povjerujem u zrelost svoje dece! Janja ti vratila knjigu. Kakvu knjigu? Aha, aha. Dobro. U Alohi? Dobro, doći ću. Ajde, Pile, požuri, požuri, važi, ćao. Vidi ova voda, postoje dve vrste riba. One što su bile s Raskom i one što će biti s Raskom. Pazi trenutni slučaj, ova starija je fenomenalna. Ali je mlađa potencijal. A Keva? Keva je super. A ti si luča. Što? Kako ne padne? Pa vežbaju ljudi, je svaka im čas. Što radite to? Ti što? Gde si ti pošla? Mama, idem da mu kažem da je svinja, aj zdravo! Svinja? Rastko. Si pogledao što ima ispod mantila? Ne. Si pogledao što ima u kesi? Pa vada džubre. Ja ću da ti kažem, ispod mantila ima najkraću suknju na svetu, u kesi ima cipele na štiklu i šminku. Brže za njom vate, šta si se tu ukipio? Še, ja sam računala na vas, to nije u redu. Pa znate koliko sam mesište ispekla, mogla bi da naranim jedno afričko pleme, dođi će jedan naš znameniti pesnik. Šta vas zavole? Jako ste fini, stvarno, mislim, jadna je zemlja koja ima takvog atašeja za kulturu, ono mrš džubre jedno svinjo, jedno stoko. Jadni smo te mi, našta smo, samo ste mi vi falili. Tačno sam znala kad treba da dođem. Pa šta vi to radite? Ma ništa, što pitate? Tudeže, nastavite to. Pa ne mogu kad moram ovo da izglancam. Bože, bila, ajka, vaš troha lenja, šta se dešava? Pa moram da radim dan i noć. A, možda se osjećate prljavo, ja? Ne osjećam se, spašavam živu glavu. Moj muž i ja smo ko Aska i Vuk. Čim Aska prestane da pleše, Vuk je pojede, tako i mi. Čim ja stanem da radim, ove moje ripe na mene. Mislila sam sve će bude bolje kad se venčamo, kakvi ono još gore. Čim ja stanem, ovaj moj džipa na mene. I sad sam ovo smislila da radim u samoodbrani, jer tako? Mogu samo malo resa na tepihu da pročešljam, dosta su zamršene, pripitala sam. Ćao, stigla sam. Ej, čao. Kako si? Super. Čoveč, imaš usta kao Anđelina Jolie. Otko znaš? Zdravo, ja. Ćao. Ko je to? Majina drugarica. Alo, Majo, znaš šta ima novo? Pa pogodi. Ajde, Janjo, brzo. Dobro se zavuci. O, ko ti je pa taj? Tiše.
To je naš poznati pesnik, a sad ide za ambasadora. I što radi? Spava. Znam da mi kulturni ataše otkazuje, ali mi zato Kića dovodi dva profesora, plus budući ambasador, naš poznati pesnik, pa ti crkni. Kome je poznat? Ili policiji? Gde je taj gnom? Javila mi se, pobjegla od kuće. Pa naći ću je ja! Ali ona sada našla da beži kad ja imam žurku. Zovi policiju. Odmah, ne brini. Ima još pivo. Miće kupio usput pivo. Hladno. Biće, okej, okay, biće hladno. Samo moment, neko zvoni. Gosti, očekivani, dragi profesori, izvalite Kićo. Ja došla. Gde su ti profesori? Gde ti profesori? Žena, nisu zanimljivi nikome, jalavi su mnogo i nisu hteli da dođu. Ko ti je ovaj? To je naš pesnik, budući ambasador. Je li oženjen? Ne budi kao tvoja luda majka, majo, svi mi! Majo, majke mi, moja rođina, on me zaskočio! Ti skute, mali, neću ti ništa. Imam plan. Kako plan? Znači se vidiš. Halo, Rasko ljubavi, Maja ovde, kako si? Šta Rasko ljubavi? Lepo što ste došli, živeli. Znao sam da će ovde večeras da se okupi probrano društvo. Ja moram da ostanem sve da očistim do bolje. Sedi, čuvaj snagu, treba će ti za posle. A moram rese da Rasko... Kako rese? A na tepih? Kakav tepih? A bijeli? Koliki ti? Kitingo mi to perdete, perdete, ne. I još pivo. Biće, biće, biće. Alomiću, čoveče, gde si? Upropasti mi žurku. Pazi, Vlado, ovo će da uđe u anale pornografije. Da, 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 kamera je spremna, evo, sve je uključeno. Ti samo sutra obezbedi pivce za projekciju. E, evo su, ajde, moram da idem. Zdravo, Sekije, upadajte. Jeste spremni? Samo se ti opusti! Dakle, žurka ti je svaka čast. Šta je? Ne sviđa ti se, a? Vidjet ćemo tvoju. Ajde, Kiće, dođi! Jao! E, tu smo tačku učili prošle časa, to je super za jajnike. Ma kakve jajniki, jao! Šta se dereš, jacu masaža, mora malo da boli. Jel prija? Prija, prija. Ej, još malo ti uravnotežim energiju. Nemoj, molim. Treba, treba, potpuno neuravnotežem. Ćuti, bar. Još ink. Jo, pređi na mamu, pređi na mamu. Ne, meni važno da tebi bude bolje. Vera, ovo moraš da probaš sudo jedno. Pričaš mi, samo se upusti. Vera, tebi ću masažu kolenima i laktovima. Ma nema potrebe, ja sam super. Da će ti pojačalo učenje endorfina. Jel, šta ti to? Pa ne znam, nismo još učili, mi ćemo se dobro. Kao sam. Hoćemo još? Ne. Ajde, Vera. Doći. Zašto ti ne skupljaš salvete i značke nego ideš na kurs za šijacu? Ma, sakrano zbog instruktora i ja da joj pravim društva. Ajde. E pa posle, malo molim. E, narode, nećete mi verovati. Odemo Tamara, Barbara i ja u kupionicu i ja uložim 200 dinara. 200 kinti? I ništa. Kad si baksuz. Ajde, Vera. E, Luka, nećeš mi verovati šta se desilo. Odemo ti Tamara, Barbara i ja u kladionicu, ja uložim 10 dinara. I dobijem 1000 eura. Šta ću da ti kupim? Si ti normalan čoveč koji si ti sponzoruš? Jel je si ti samo zbog kinte, a? Boli. Evo, malo boli. Izvini, trebalo da stisnem tačku tigra, ja stisnula majmuna. Nemoj, nemoj majmuna. Pa pusti tigra, slobodno majmuna. E sad je dosta, ja vas ovde lečim, a ti me stalno zezaš. Sam se odmah ljuti, šalio sam se. Što šali, vidiš šta si uradio? Pa dede, lepo trebalo da pritisne tigra, ti majmuna, majmuna. Gde ćeš? Pa u klonju. Jeli, šta bunariš ti tu? Šta te boli u ovo? Dobro, samo pitam. Ostavi nam biru, idi u klonju. Ma ne viški mi se.
E, znala sam da će deca da mi dojako, ali da će da me ubiju masažom, to nisam znala. Ubiće nas golim rukama. Dobar dan, jer moja Smiljka kod vas. Šta će vaša Smiljka kod nas? Ma nešto mi je čudno. Pošla jutros na pijacu i punela kofer. Pitam joj što će ti kofer za pijacu, ona kaže hoće da kupi paprike za zimnicu. A pitam joj što će ti muzički stup i što nosiš sve cipele koje imaš, ona kaže hoće da igra kolo dok ne pocepa sve cipele. I sve mi nekako tako čudno smeška se. Nešto mi nije jasno. Šta mi nije jasno? A gde će na pijacu da uključi muzički stup? Čekar, nije mi vam palo na pamet da žena ko odlazi sa koferom, muzičkim stupom i svim cipelama ne ide možda na pijacu? A gde će ako neće na pijacu? Možda nije našla dobre paprike. Jesu li bilo venoje komši da se upoznaju sa vama? Ne, koje komši? Špijuni, odmah sam i pročitao. Kažu da su Švajcarci, zapad, truli zapad. Kažu rade u ambasadi, mene našli. Pita me kako se zove, ja samo čutim. Pitaju kako sam navode na politiku od mene, ništa neće saznati. Šta vide ljudi na ovoj Angelini Jolie? A što ti malo ne izađeš, a? Što? Malo da se promuvaš. Neću. A bleda si bre, treba da izađeš. Uti. Da me šta ti hoćeš lopužo jedna? Vera, ja uopšte ne osjećam noge. A ja ni noge, ni ruke, ni vrat. Još jedna ovakva masaža i gotovi smo. E, Luka, ne mogu da izađem. Ma marno će mi pare, čoveče. Ne mogu da ostim sam u sobi. Nemaš ti pojma koji je to Scott. Što to radiš? Ćuti da te ne izgledam. Skloni se odatle. Što hoćeš? Ma čuš da ti kažem šta sam... Hoćeš, pa zove, malo ćeš, pa hoćeš! Šta vam iz glava? Pa proma je ovde kod nas. A baš mi je drago što ste došli da se upoznao. Mi malo slabo govorila vaš jezik. A moja Hans radi ambasada, mi prvi put u vaša lipa zemlja. Prije toga bili u Sloveniji, u Kroaciji. A jel se to računa kao napredovanje ili kazna? No comment. Mi samo htjela da vas zamolimo za nekoliko stvari koje za vas nema problem. Da ispraznite podrum od vaša stara stvar. Držite stvar koja nije po propisu. Mislite na laborence sa naftom. Ma tu će biti, nemojte misliti. A vaša stara tohter, jako ljupa, u pola noć, budi naša paspita. Bravo, otko ste znali da je to naša čerka još starija? No, a vi, Vera, pržite jaka hrana, miris ulazi u nas. A vi, mi će pevati u dva sata noć u kupatilo. Je, šta si pevao, nisam čula. Mala moja, da. A Sinatra, mi će divno pevao. Ja. I vama curila vodu u kotlić. E, tako je. A mi će da to opriti kotlić. Znači, ja plaćala vodu iz vaš kotlić. Dakle, mi dogovorila, posle 10, niks peva, niks muzik, niks štikl, niks kotlić. Nema. Dobro, je to sve? Ima još neka sitnica. Ja. Svetlo u hodnik, vaš staro namešta ispod stepenište, okupacija tavan. Ali od toga drugi put mi znamo da vi prijateljska zemlja i gostoljubivi čoveci. Danke. Mi se zadržali u ova prijateljska posljedna. Ne, više se izneće. Moramo u kuću. Dakle. Ne, mi smo nešto počeli. Dva minuta. Stok. Oni meni idu u ređu život. A ti samo sediš i trepiš me, što si tresno rukom ostoji da kaš mrš u Švajcarsku. Ima samo jedan problem, sve su pravo. Pa šta ako su pravo, znaš li me govore šta da radi? Pa ljudi koji plaćaju stan. Veliki si ti, patriota. Oni da nešto vrede, oni bi bili u nekoj normalnoj zemlji. Ne bi dolazili ovde kod nas. Vera, ovde šalju specijalce najbolje među najboljima. Paze šta govorim, a ona šalju dalje. Misliš da su oni slučajno došli na našu kuću? A nisu. Ma koji bi lud tebe da se upozna sa nama, Vera, mi smo uzorak. E, Miđo, malo si paranoiča. Ma nema, ja paranoiča. Jesi čuo da ste rekli? Da ispraznim podrum, ako ne ispraznim podrum, recka, ako Maja ne skine štikle, recka, ako ne popravim kotlić, recka, ako ne prestane da pevam, što mi je najteže, recka, i tako recka, po, recka i onda na kraju rezolucija, pa embargo, krk. Pa meni se smesna da ti kažem, mi ćemo civilizovati, pa ko živko mrtak. Ne, najvažnije budemo bolji od Slovenaca. I Hrvata, čovječ. Od njih naročito. Jeste li šta priznali? Mi ništa. Ja ću da ubijem Maju. Da, vijeli u tišini. Jesi ti nešto priznao? Ko? Ja priznao ništa. E, Luka, može košulja, ali to 20 evra. I samo. A šta je, Anja, šta se razvrči celo jutro? Zato što priča s Lukom celu noć. O čemu? O lepoj književnosti, o seksu, Mićo, seksu. Šta ona priča o seksu da nije trudna? Ja, Mićo, gde ti živiš? Ajde, stok, ustaj! Čuješ šta ti kažem? Ajde, ustaj! A, ostavi me, bre!
zvoni, otvori. A, ako zvoni, otvori, otvori ti ako neko zvoni. Dobar jutro, da mi došli da protestujemo. Neko celo noć puštao vodu u toalet. Ma Mića, ajde dođite večeras kod nas na večeru. A koliko košta? Ma džabe, šta vam je? Onda može, jo. Biće svinjska plečka, prste da pojede. Što to svinjska? Ma švajne. Uf. Ma daj, mi je li samo makrobiotska hrana? Može makrobiotika, idete na jogging. Ne, unosi namještaj. O, pa što ne platite nekog čoveče? Bacim 15 evro. Šta ti ne ideš u školu? A evo sad ću. Ode na faks. Vere Mićo, otišao sam. I dok sipate zuki pasulj i lonac, izgovarajte reči zahvalnosti japanskom seljaku koji zeze sa... Znam, pusti to. Gde da nađemo još etaki pečurke, nori, alge, komba, ramito? O, otkud ja znam? A jesi to kako se ona švarzala sa jančura sa usukala od te makrobiotike? Kad budu jeli tvoju hranu, misliće da proizvodimo biohimijsko oružje i rezolucije nam negine. Bolje pomoze onom klipanu ko nameštaje. Ja da mu vučem namešte, zašto? Zato što bi mu Slovenci pomagali. A pusti Slovence, Slovenci su šlihtere, zašto ja da mu pomagam? Zbog patriotizma i rezolucije. E, Kiđi, ja sam... Molim te, gde da nađe ove šedake, pečurke, nori, alge? Jao, srce se ne... A reci mi, a kombo, rami i tofu? Pa kako nema, ženo? Zašto mi mene pomagamo? To je kod nas običaj, volimo da pomožemo više nego leba da jedemo. A koliko to mene bude pošto? Džabe, ništa. Kako džabe, već je kad džabe pomagati džabe... Pa mi smo Srbi, dobri, Pa šta je sad? Aha! Dobro, nije sad, možda se zalim. Pa možda, to koštalo 100 evra. Pa daću 100 evra. Pa kako mi 100 evra, vi si romošno? Pa daću ti 200, pa okači pet u nogu. To je budalčina ovaj, Hans, šta to smrdi? Ne, ne, krknu ću ja tu zapušku, zahvali mi će. Sad. Dobar dan. Dobar dan, je skuplja staru stvar za siroto švajcarsko deca. Gde u Srbiji skupljate stare stvari? Jama i Hans kaže kako vi arčite. Ma ne, mi jedva sastavljamo kraj za kraj, veliko srce. Pa eto, izvolite, uđite, ja ću... Ovo je to svetlo, ja vidi samo ciriška. Imam neke košulje stare. Ma ne misliš da je malo napadno? Ovako se ljudi oblače za krunisanje. Da vide da smo gospode, zamor da nismo imali sreće u istoriji. Ali su zato imali pameti za bacanje. Ćao, ljudi. Danas me profesor pohvalio pred svima. Šta rekao? Rekao je koleginice, vama još samo ličnost fali pa da budete savršeni. Sami si? Šta ti fali? Kakva ličnost? Šta znam, valjda neka istorijska, Katarina Velika ili Grace Kelly. Ćao! Zatvori vrata! Šta ovo smrdina? A, zuki pasulj, tofu i nori alge. I šitaki pečurke. Šta šitaki? Šta to radiš? Lopužo! Lopužo! Ti si lopužo, sad ću da te zadavim! Koga ću ti da zadavim? Tebe ću da ja zadavim! Dante za švajcarska deca. Ja, onda bude mnogo sreća. O čemu se radi? Onda ovo su neke dve stare košulje. Stare košulje. Bravo, bravo. Pa naša Karla kaže da bi ludo i ubijica. Laže, Karlovo, dobar narod. Bravo, bravo. Ja. I pametan, Mićo. Švajcarska ima 41.000 kvadratnih kilometara, glavni grad Bern. A kad govorimo o švajcarskoj kulturi, ne smemo da ne spomenemo Karla Špitelera, dobitnika Nobelove nagrade 1919. godine i još poznatijeg švajcarca La Corbusiera. Svetske arhitekture. Ipak banka najvažnija. Ja se bavila sa finansijom. Da vas pitam nešto, hoće li švajcarske banke da vrate novac potomcima Jevreja koji su stradali za vreme Hitlera? To je veoma teško pitanje. Ja donela vama nešto, pokazala. Ja se bavila sa filaterijom. Moja pasija. Moja je stručnjak za šijacu masažu, ja sam ko nova. Si normalna? Majo, posljednji put te pitam, gde su moji 1000 evra? Kunem ti se u luku likvidirati tebe! Maja duša, dođi za trenutak. Presi Boža, stani! Ovo biser Winston Churchill iz 41. godina, 18.000 franaka. Ima samo tri na svet, trebalo bude plav pa izbo žut. A gde žut? Evo tu žut. Pa nemoj majmuna, ide na tigra. Ma ne brini, samo se vi opustite. Kako ne shvataš, čoveč, opljačkana sam, kakva košulja od 20 evra, nemam ni za kokice. Katastrofa, Mića uništio Čerčila, Maja pritisnula tigra. Pa pogrešila sam, a nije nju proterao tigra, nego makrobiotička večera. Onako ga poplavi zbog jedne marke. Ne gine nam rezolucija, ako šta. Ja to što samo kažem, Slovenci, Horvat, dobro, vi
niste kakvi, mnogo fini, fašisti jedni, džubani jedna fašistička. Maja, obojte cipele, lupeš ti kletinama, mi ću kupatilo da pevaš, idem da otvorim prozor, ima da ispražim kilo slanine. Sve sam čuo, svaka čast, vi ste prave patriote. Mićo, izađi u piškinu! Janja, Janja, dođi! Jo, bravo, mama, jo! Mićo, izlazi iz tog kupatila! Jo, mama, čvor, mama, čvor, brzo, pomoći! Mićo, treba mi samo pola sada da se skocka, majde! Dobar, da? Ćao. To. Peti dan kasnim na fakultet, a posle ću i ja da budem krivo što sam loš student. Zašto si mi navali na komutav na telefon? Ne može čovjek da se spremi. Prosve ovo kroz prozor. Fuj, šta smrdi to? Pa si se marinirao u parfemu. Pa gled, pogled, i ovo su košulje. Bre. Pa gdje obučen izgledam ko krete? Ajde, izlazi već jednom čovečošu da luftiram. Ćao. Ćao. Olja, jeste li završili obračun? Jesam odavno, samo mi neke sitnice baš nisu jasne. Nema problema, ja sam tu da vam pomognem. Šta nije jasno? A evo ovako. Ovde piše duguje, a ovde piše potražuje. E sad, ko je taj što duguje, a ko je taj što potražuje, molim vas. A to su te sitnice. Pa kako ste uradili izveštaj, ako vam to nije jasno? A, da znate samo kako sam se namučila. Vidi se napor, samo se plašim da nije uzaludan. Pa dobro, znamo što sad radim. Samo kad bi me neko naučio, ja bi mu bila veoma zahvalna. Tu smo. Čovječe, ne znam da li više mrzim ovu geografiju ili geografičarku. Ja. I boli me ovo za Peking. Kad će mi to trebati u životu? Zdravo, deco. Gde vam je majka? A ti šta skiću? Kad će se vratiti? Nikad na Buvljakusu. Znači, neće skoro. A na Buvljakusu. Pa samo pita. Mićo, aj pali, vidiš da učimo. A vas dve, što ne izađete malo na svež vazduh? Vidiš kako ste ubledele. Ja ću kod frizera. Ajme prvo do kafića, daj pare da ih ja čuvam. Možeš ti da čuvaš, da bi pričala malo o, oh, čao. Ćao, ja ste. Izvolite, na kauč, pripremio sam učionicu. Znači na kauč? Da, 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 na kauč, jeste li se spremali? U, nego što, nego sam se spremala čitav dan. E, baš divno, da pređemo gradivo. Znači računovodstvo? Da. A šta? Evo, na primjer, ja imam pasivu i samo mi troši novac na skladištenje, i to godinama. Ja uvjerujem da to pretvorim u aktivu. Znači, vi imate nešto što vam ničemu ne služi i sada to hoćete da aktivirate. E, sad ja od vas nešto potražujem. To mnogi potražuju od mene. Mislim, možete da prodate to odmah ili sačekate da skoči cenu, u što malo verujem. Na vaše mjesto ja bi to odmah rasprodao i robi vreme prolazi. Šta vi meni dugujete ako ostvarite to potraživanje? Šta tražite? Šta nudite? Pa zavisi šta tražite. Zavisi šta nudite. Pa recimo sebe. To je tek za rentu. Onda predlažem integraciju. Pa da zaključimo ugovor. Može. Odmah. Uzela bi one slatke maleš. Šta? Ko je ovo? Žena. Nisi razveden. Jeste razveden, džubre jedno. Ko ti je tamo? Koleginica s poslovom, objašnjavam nešto iz računovodstva. Aha, pretpostavljam ono ulaz, izlaz. Gospođice, da ste se možda zapitali ko sam ja ovdje? Žena. Bivša žena. Valjda ima pravo da dovedem u stan koga hoću. Valjda ja imam pravo ovdje da dovedem svoju drugaricu. Molim te, Kičo, sedi ovdje, sad ćemo nas dve malo da razgovaramo. Kakve sam pahvine. Ne obraćajte pahvine. Hoćete sutra uveče da vas izvedem u neki ekskluzivni restoran. A dobro, šta se derljava? Šta se dereš, budalo? Ko je budala? Sad ćeš ti meni da platiš. Krkljan ću tebi da vadim. Da verujem. Šta? Kako nije sramota? Koga bre? Poljubila je Miću pred Verom. E, pa ja sam te lepo rekao da mu to riba. Dođeš mi 300 kinti. Kako možda razmišljaš o novcu u ovom trenutku, jadna Vera? Što jadna? Pa Mić ima pravo da kreše. Gde nađe ovu polovnjaču? I s kakim si ti krševima furala? Važno da je tvoja kilavi luka super frajer. Izvini, on ima osjećanje za razliku od tvojih kretena. Koji kretena, idiote? Tvojih idiota kretena. Od sada jedeš sa njim ukazana! Ponaša se kao posljednja primitivka! Ti meni pred kičom da kažeš kurvo ološu jedan! Jel dobro, dečice? Super.
Mogu se žila? Pa sve žila. Pa klopem. Kaj si za svocaš, jedi to. Ostavi Janju na miru, dobila si napad ljubomora. Ja ljubomora, ladna sam ko boza Janja, Majo. Molim vas, vas morate da se držite zajedno u nesreći. Tačno, Vera. Šta pričaš, kako je nesreća? Kako je zemljotres i poplave, sutra će neka suda za kretena. Tu se to odnosi na mene. Odnosi se. Nemoj ti ništa se brineš, ti si meni super. Ko je super? Mića. Janja, ti si dosta jela i ovako si debela. Vera, tebi stvarno nije lako. Nije mi, ti mi jedino razumeš, uzmi još jednu krofnu. Je te boli oko? Pa kako oko, duša me boli. E, ti imaš dušu. Ovo ću jedan! Ništa ne brinite. Samo napred, Olja, samo napred. Hvala, hvala. Šta kaže? Oduševljene, kaže najbolje do sad. Ja sam vam dao iste takve izvešte. Pa dobro to, nego kaži Dragička. Što? A kaži. A dobro, Dragička. Sada sam tvoj pomoćnik. To je divno, sad kad se udružimo. Joj, što volim kad se moj trud isplati. Ne razumijem kako tvoj trud. Pa moj Mićko, pa ti si uneo samo nekoliko sitnica. Misliš, ulaz, izlaz, sitnica. Pa ti si uradila samo leptiriće po uglovima. I leptiriće i srcu lenca na svakoj stranici. U firmi koja je propala, ti si bila šef računovodstva, kako, pobogu, Olja. Pa nemoj tako, Mićko, pa ja sam uvijek bila dobar računđija, nego ja sad treba da uradim i šestomesečni obračun. Pa ti to ne umeš. Pa zajedno ćemo. Vidiš šta sam kupila po odvezicu. Šta kažeš, hm? Malo si ti njoj, ja bi je dovatila pa bi je nogom šutnula ono njeno debelo dupe. Pomisli da sam ljubomorna. Ja stvarno ne volim grubost, ali Mića zaslužuje žicu od klavira. Jedan kraj vežeš za luster, drugi za jajca. Dobro, drugarica si, pomogla si mi, hvala. Što ti da patiš zbog njega, neko on pati zbog tebe. Što i ti ne dovedeš muškarca u kuću? Sve dole stoji viču, Vera, vodi me kući. Ili možeš da ga opanjkaš kod njegove fukse? Kako da ga opanjkaš? Smisliš njegovu neku nastranost, recimo sodomiju? Kao kreše kokoške, a? To? Pustiš buvu? Da, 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 mora da pati, mora, Kića. Nego šta? Onda možda ga opanjkaš kod deca? Ne, ne, bolje ovo s kokoškom. Bolje, bolje. Zato ja nikad ne jedem piletinu. Vidi ovo. Jel ja za svoje godine imam dovoljno velike grudi? Ne. Pa kad će da mi porastu? Nikad, jer tako građene mi iću. Ali okej, što nosim broj 40 na ovoliku visinu? Užas, koliki nosiš? A tu ste, dečice. Kao što znate, vaš otac je našao drugu ženu, on izdao svoju porodicu, on je ostavio nas tri sirotice sami zbog neke fuksetine. Ja sad uopšte ne znam šta da radim. Izađi iz sobe momentalno. Dobro, znači tako, dobro. Evo, počelo. Sad će mi ići. 5, 4, 3, 2, 1. Zdravo, dečice. Htio sam da vas upitam za jedan savez, znate. Tata je upoznano posledno izuzetno divnu i pametnu osobu i zaljubio se, pa sad ne znam šta da radim. Izađi iz sobe momentalno. Ajde, ajde. Dobro, kako vi kažete. Joj. Jebolim, je li tebi malo kriv nos? Kako kriv, bre? Nemoj da me smiruješ, molim te, mene može da smiri samo žito na njegovoj sahrani. Pa zaključali su se tamo u sobu. Ma kakva kokoška, šta će njima kokoška? Pa znam ja šta treba da radim, ja njoj moram sada da se privučem i onda da joj ga zavučem. Aj, ćao. Kako ide? Ide. Opet ova. Oj, pa to ne, da koncentrisali, izvijte, možete. Dobro, nema veze, samo ti meni završi te izvešte, ja ću malo da se odmorim. Dobro, prvo ću tvoj, pa onda možem. Kad završiš, onda ću malo da se pomerim. Brzo ću ja. Da mi ne trtaš sa tulente na svakoj strani. Pa naravno, dušu. Može kafica? Ne može! Što mi ne možemo da doručku? Razmišljajte malo zašto. Pa gladne smo. Veš problem u školu. Pa daj, mama, stvarno, ja onda neću ni da radim pismen iz matematike, ja sam gladna, stvarno. Ne upaj vratima! O, dobro jutro. Najsi se ustavi, izvolite, sedite, kakvi ste se već ovladile, ste lijepo spavili. Jako sam lijepo spavila. Mi će još kmelja. Ne mogu da ga probam. Znači, lijepo ste spavili. Odlično se slažem. Ne smete vam ići na prošlost, sve to. On kaže da pre mene nije imao ni prošlost, ni budućnost. Znači, tako vam je rekao da nije imao prošlost. A da, sad sa mnom ima budućnost. A da li vam je rekao da je malo u sukobu sa zakonom? Ko danas nije u sukobu sa zakonom? Ima neke nasledne bolesti. Ma je, Anja, su baš su. Ima neke dugove, ili vam rekao? Ja nisam materijalist. A da li znate da je već 3 godine u vezi sa našim komšijem Jovanovićem? Kakvoj vezi? Homoseksualnoj. A, to, pa
Pa dobro, danas je 21. vek, meni to ne smeta. Dobro jutro. E, Mićo, meni ne smeta ono sa Jovanovićem. Šta sa Jovanovićem? Samo da znate da ću se žaliti. Moram marš napolje. Odmah. Neću da trpim. Mićko, molim te, smiri se, pa čovjek je potpuno u pravu. On meni da kaže da sam nesposoban. Nije nesposoban, nego nesposobna budala. Hvala, jednom ne radiš posao i eto ti. A dobro je da mu se dopao moj šestomesečni, toliko me je hvalio da sam skoro porumenela. Ali to je moj izveštaj, ja sam ga pisao. A što nisi natrtao srcu Lence i Leptiriće? Pa, nisam stigao dušo. Olja, molim vas, dođite za trenutak. Evo. Evo odmah. Jel treba da zatvorim vrata? Može. Jao, direktore, hvala vam mnogo. Samo napred. Samo Mićo, kaži opet Dragička. Dragička? Ja sam novi šef računovodstva. Kako? Pa ja sam šef računovodstva. Nisi više. Molim te, spremi mi onaj obračun za sutra i srcu Lenca i cvetiće na svakoj stranici. Jasno? Jasno. Dečice, se završile? Jeste, gotove se. Ja sam nacrtala srcu Lenca i Janje Pčelice. A cvetiće? Kakve cvetiće? Pa šefica je rekla i cvetiće. Šta kažeš, Ema, uzela posao, on ga tera da radi kod crnaca, je baš mi milo. Ej, nemoj da ga zafrkavaš, ovako je nervozan. Ali da budu šareni, najbolje plavo, žuto, crveno. Zdravo, Kić. Zdravića, kako ljubav, čujem da gradi karijeru. Gradi, gradi. Nabavit ću ja tebi lutku na naduvavanje, samo pas da ti ne uzme posao. Dragoljube Somino, Dragoljube Konju jedan, Dragoljube Magarče glupi. Izvinite što kasnim, jeste vi Dragoljub? Nisam, ja sam bio Dragoljub, sad više nisam. Šef računovodstva u propalom Evrošrafu. Tačno, šef računovodstva u propalom Evrošrafu. Dobro, čovječe, gde ste vi? Ja vas čekam ovde već čitav sat. Pa morao sam da ostavim duže na poslu, šefica mi naredila. Šefica Olja? Olja. I još nosi podvezice? I podvezice i halter. Pa kako ja sad da ti pomognem? Pa teško, uzeli mi mjesto šefa računovodstva, upropastili mi karijeru. To mi je poznato. A zauzvrat nije ti dala ništa? Pa dala, ali slabo. Ja sam propao čovjek, ne znam što da radim. E, moj burazir, u našem slučaju osveta je najbolji lek. Jel ti? A šta predlažete? Mama, u pravu si, Mićeći skretina. Užas, ja uopšte ne znam kako ti izdržala. Samo ja znam. Ajde, šunkice malo, Maja. Kažite, Dragička! A šta je bilo sad? Pozvala sam finansijsku policiju, firmu, svi će biti pohapšeni na čelu sa Oljom. E, onda ti ne gine 5 godina. Neće moći. Ja sam zaštićeni svedok. Opet? Opet. Pa je akademik. Od 7 noć me proganja i hoće da pričam o smislu života. Sam mislim. Pa kako ti je bilo diskoteca? Bez veze. Potrošila sam 0,5 kg šminke da bi me startovali sve sami pacijenti. Pa svi kad se maca nisakim nismo. Maca, ne mogu da verujem. Nije bilo frajera. Ma bilo je, ali slabo. Jel ti te nisi spavila celu noć? Da. Jo, ti si lepila zbog tog takmičenja. Maja, matematika možda bude zanimljiva. Normalnim ljudima nije zanimljiva. E pa meni jeste. Mićo, kafa. Odmah. Vera, ti si psihologa, dete ti ludi pred očima. Nisi ti dušu luda, ti si skompleksirana. Ma nije reč o meni, Janja ima problem. Ja, kakav problem? Da nije trudna. Ma ne, tata sam je luda. O čemu se radi, Maja? Pa to njeno takmičenje iz matematike. Pronašla je nešto što je zanima. No, Stanju, zanima vađenje kvadratnog korenja. Šta je sledeće integrale? Ne, Janja, zanima. Nije spavala celu noć, mislim da ide na žurke, spavala. Ima zanju vremena, Maja. Vidim se da je Luka ko gorila s flautom. Tačno, Luka stvarno liči na flautu. Maja, oni se trude da budu najbolji u školi, da bi bili primećeni. No, zna se kako se to radi. Kupi se Honda CBR 500, pa se uleti u školsko dvorište pod punim glasom i svi te primete. Koliko smo samo opekotina od auspuha tebi lečili. Ma nemoj, ima ljudi sutra kad izumrete, ona će meni da padne na grbaču sa sve kosinusima. Pa ne mislimo mi tako brzo da umiremo. To ste nikad nešto. Šta kažete, kako sam se skockala, dolaze nam poslovni partneri, hoću da ostavim utisak. Jo, ličiš na konobar, ajde donesi mi jedan kapućino. Mnogo si duhovita. Sada, tete, sedi, popi kafu. Šta je bilo, Mićo? Ko mi je oblačio ovo? Vera.
Halo, Maja je. I ti si ta PX na minus 35. Ko iz diskoteki, ko ti damo broj telefona? Ja sam krenula X plus Y, na koje set? Ne, to što sam ti rekla, odjebi, ne znači da mi se dopadaš. Ja da čekam da mi ga pokažeš. Ljubim te, ćao. Ko da ti ga pokaže? He? Daj, daj, za ovu kafu. Eba. Gde si ti pošao? Na posao. Teško onom ko tebe plaća. Alo, dečko, ostavi me na miru, neću s tobom na slavu i nemoj da me zoveš više. Ideš na fakultet, a? Da, je li to neki problem? Pa nije problem, pitam sama. A misliš da nisam osjetila taj sarkazam u glasu kao šta ćeš ti na fakultetu? Ma šta vam je svima danas? Molim, ma izašla je Maja. Ma donesete te skripte, aj. Evo, sad još neko. Fatima. Dobar dan. Au, šta vam je to? Dnevna krema, šta je bilo? Konstatovao sam da me žena napustila. Kako? Odnela sve svoje stvari, ne javlja se već dve nedelje. Ili to i su joj oteli. Ali ne vidim razloga zašto bi me napustila. Ipak sam joj za nju premio. A kakva je ona, pogledajte mene. Još me optužuje da skačem s teme na temu. A dobio sam onaj posao. Radim u domenu edukacije i zabave sa decom. Pino, šta radi sa decom? Kockam se s osmacima. A šta je sa tu edukativnom kockanju s osmacima? Pa uče da računa i socijalizuju se. Šta vam je? Ova dnevna krema me užasno zateže i ujeda. Ma kiću, sve mi se skvarilo, ne znam kako da skinem. Pa đubre mi sipalo nešto u moju dnevnu kremu. Kako se druži, ajde bogate, si normalno, ajde zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam zvao malo prije, ali Maja kod kuće. Jeste doli skripte? Nisam. Pa šta ste došli? Izvinite, doviđenje. Ajde, bogaće, doviđenje, sve dolazi u zvezde. Polufinale, Luka, ja jedan bubuljičar i ona Katićka. Što ti je s lice? Ne sve mi se zapeklo. Pa hoće da ti sastružim? Ma beži, bre, si normalna. Ma dobro, imala sam 94, Luka 100 poena. Da je mama zbolje od tebe. Ma nema veze, važno smo zajedno prošli. Kako je pobeda slatka, e, kako su upukli. Kad je onaj bubuljičavi čoravi krenuo da plače. Ma neću da se smirim, ima da ih pobedimo. Ma ne da ih pobedimo, nego da ih razvalimo. Ej, smiri se. Neću, mama, da se smirim, to je rat. Ma to takmičenje postoji da učite matematiku. Ne, svako takmičenje ima za cilj da pobediš. Razvalit ćemo ih. Važno je učestvovati, razumeš? Pa ti učestvuj, ja pobeđujem. Ti si se pretvorila u monstrum. E, to je prvi korak u uspehu. Ja sam monstrum, ja sam monstrum, ja sam... I monstrum i kreten. Povukla si na Miću. Eto šta je. Ajde, zvrckajte ceo dan. Dobar dan. To za mene? Ne, za Maju. Alo, bre, majmune, još jedno me okreneš, smestit ću ti batine i zgrada ću te proterati. Vera, šta je to? Ova dnevna krema mi se strašno stegla. Hoćeš da ti sastružim? Ma beži, bre, si normalna. Bio ti onaj kolega. Koji kolega? Neki klempavi. Klempavi sa zna gde ja živim. Zna gde živiš, kupio ti sveće. Otko sam znala da nije tvoj tip? Vera, zar ti ne znaš koji je moj tip frajera? Misli sam da su svi tvoji tipovi u Zološkom vrtu. Brit Pitt u Zološkom vrtu. Vera. Mala, vidiš što sam dobila tvoj? Ćuti, ovde se radi! Ja, nemoj da si ljubomorna. Ja ljubomorna, Maja, ja sam u polufinalu, ja sam odavno prerasla tvoj nivo. E, kad budeš bila mi smokre majice, onda se javi. Ja ne pravim karijeru na sisama, fuksetina. Ma živim život, mene proganjaju frajeri, šalju mi cveće, a ti sabereš koliko maša i moša mi u krušaka straši. Ma u redu je, riba si, a ko te to zove? Pa ovo mača što mi šali cveće. Alo, bre, majmure, šta hoćeš? Da. Ide, ide, kiđa, malo sam se potprištila. Aj, zovem te. Sklopio sam milijonski ugovor. A, fino, sedi da ti kažem nešto. Što si ti tako crvena, jeli? Jo! A što je bilo? Šta ti je, čoveče? Igla. Jao, srce si, ceo dan je tražim. Onda Zoki iz osmog tri digne čip. Ja dupliram, on kent, ja full četiri deta. Jao, Jovanoviću, gde će vam duša? Kakva duša, ti u smaći igre kao deca. To nijesu deca, čoveče. Kakva deca, dujte kako blefiraju, jel mi dolazile žena?
Ja večera spavam kod mate. Zašto? Da pobignem od onog manijaka što me proganja. Gde Vera? Vadi veš iz mašine. Šta je tu smešno? Ništa, gde je Janja? Neće da večera, kaže, ne možeš da gubi vreme. To sa matematikom mi se uopšte ne dopada. Pa kad ti ne veriš u fizičko kažnjavanje, sutra će se uvjeti iz rekog psihijeraša. Hoćeš krvavo da mi platiš džukelo jedna, ofarbao si mi francuski večni matematil! Maja ovde. Ćao, moja Miodrag ovde. Izvini što te gnjavim, ali ono kad si mi rekla odjebi, strašno sam se napalio. Jel bi mogla još jednom da mi ponoviš? Evo, evo. Odjebi? Hvala ti. Napisao sam ti pesmu, hoćeš da čuješ? Ja hoću, ali ne sada, slušaj. Večeri će tata da me voze da spavam kod drugarice. Znaš da je ulica Kisele vode broj 5? Budi tamo u ponoć i kucaj na prvi prozor desno od vrata i budi upor, malo će da se foliram zbog drugarice. Prvi prozor desno u ponoć, razvaljujem. Ajde, mi ponovio još jednom ono, molim te. Dobro. Odjebi. Hvala. I kako je bre sada x plus y jednako x na treći? Aha, dobro. Ovo je druga noć, kako ne spavaš. E pa kad budem pobedila, spavaću na lovorikama. Jo, danas je polufinale, samo dvoje opstaju, svi nekad... To je samo takmičenje. E sad se postavljaju temelji za život na leševima probati. Ma kakvi leševi, dete, kakvi leševi, ja te tako nisam vas pitala. Dobro je da nisi, danas bi bila glupa ko Maja. Ostavi ti Maju, nego gledaj sebe. Priberi se, malo lezi, odmori se... Ne mogu da spavam, danas je polufinale! Pa dobro, onda bubaj! Štreberu jedan! Šta je? Vidi, mi ćemo i podmetnu super lepa grašoljicu. Stavi ruku u kiselinu. Do lakta. Izgore će mi ruka. Tako se skida šoljica kad se zalepi za ruku. Da. Moja se žena nije javljala. Nije, ona vas je ostavila, jeste ružni, prljavi, zli. Zašto mi nešte praznu šoljicu na okolo? Zato što mi je Miša podmetnu super lepak. Pa i onda sam ja lud, nego danas imam partiju pokrije na velikom odmoru. Imate karte iz različitih špilova. Šta deca znaju? Ja, šta deca znaju, baš vas brigu. Dobar dan. Samo ste mi falili. Ja sam došao da porazgovaram sa vama u vezi Majinog čudnog ponašanja. Dobro, pustite Majin, nego ne možete znate kako bi mogla da odlepim šoljicu u pitanju je super lepak. Pa stavite ruku u kiselinu. Tačno. Počnite. Gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim i prikažem projekciju plana našeg razvoja za iduću godinu koju ćemo razrađivati i produljivati. Šta je to? Pa projekcija. Da. Kako je gola ženska, Mićo? Pa stvarno ne razume. Ja, straš. Mi se dereš! Konju, razbiću te, ti si mrtav čovjek. To što sam ti izbušila gume na bicikli je samo početak. Kje to priča, Janja? S lukom, šta ti je s rukom? Kiselina, s tvojim lukom. Nije moj, prošli smo u finale, ili on, ili ja. Izbušila si mu gume na biciklu. Nego da ima auto, stavila bi mu bombu. Šta je s dobom, Janja? Ništa, samo hoću da pobedim. Ako on pobedi, reći ću mu, nema seksa još godinu dana. Ako on izgubi? Pa skinut ću mu mrak. Lijepo je biti ambiciozan, ali ti ne biraš sredstva. Izvini, šta fali mojim sredstvima? Na putu do uspeha čovjek ne smije da izgubi sam sebe i ljubav uvijek na kraju pobeđuje. Ja, počeće mi serija. Ipak sam ja razred i sam rešila, izbiću ja njoj ambiciju. Prvo istukla dečka, onda mu izbušila gume. Ne! To... Ja! Stilo, znate kad će dete da vam položi matuku kako zakolje na spavanju, bando razbojnika. Za onu platu ovo da srpiđe na razbiju. Ovoj bade, mamce, djeve, šta smo se ti ja posveđali, Mića? Pa da me ubiješ, ne znam. Ako je izgubila na takmičenju, ja je dajem 100 evra. Ako je dobila na takmičenju, ti je daš 200 evra. Pusti mene. Trome, kako si prošla? Da, ja izgubila sam. Znači su bili užas, ona i Luka koštrebečina sve na bubokljada. Bilo. Igra
stigla, mama. Srce si, ceo dan je tražim. Anja, duša, nema potrebe da se toliko uzbuđuješ. Lepo je što Luka ide u centar za talentovanu decu i mesec dana brzo prođe. Mesec i po. Dobro, mesec i po brzo prođe. Pa, skoro dva. Dobro, dva brzo prođe. E pa ne prođu. Treba udeš ponosna na njega, sam. Svesna da je to svesna dobro sam. Za njega i da se raduješ. Pa vidiš da se radujem. I onda o čemu brineš? Pa ne znam, mama, da ne o sebe, da ne bude nešto pokvareno, da ga ne otmu trgovci belim robljem, otkud ja znam šta je. Aha, vidiš da je potisnuta ljubomora koja stvara stres i frustraciju. Ja ljubomora, daj mama, molim te, nemoj da me nerviraš. Otkud ja znam, neka deca, neki dečaci. Jeste i devojčice. Ima da bude okružen gomilom devojaka, ima da ga zavede neka kokoška. Moraš imati poverenje. Pa ima poverenje u njega. Luka, ljubavi, gde si? Pakuješ se, jao, baš mi je drago, ponesi onaj crveni duk što ti lepo stoji. Ljubim te, ćao. Ja ću poludeti. Lepo mu kaži da ne želiš da ide. Pa da misli da ne želim da ide. Ali ti stvarno da želiš da ide. Pa ne želim da ide, ali on to sam mora da odluči ako me voli. E, ja ću poluditi. A gde je Mića? Krmelja. Tata, ne spavaš? Tata, ja sam trudna. Šalila sam se. Slušaj, imam jedan problem, treba mi tvoj savjet. Ajde, e, zamisli da imaš devojku koja te voli. Dobro, super. E, i ti odmah odeš negde na put. Gde? Pa recimo na planinu. Ja već sam na Zlatiboru. E, a na Zlatiboru sve devojke lepe, pametne, sve te napadaju, sve hoće da bude s tobom, a ti imaš devojku ovde koja te voli. Ko, Vera? Pa recimo, šta ćeš da radiš? Ma, da li je Veru, daj te s planine. Ma ne mogu da pričam o Luki. Ja sam očena, zamisli kad sam Miću pitala za savjet. I? Ma, koliko imaš vremena? Dok mi se ne osuše nokti. E, odlično. Kako da se postavim, a da ne ispadnem ljubomorni Scott? Teško se, ako ti si Scott neviđen. Pa moguće. Ma sama si kriva, šta ga pušta da se usavršava? Pritegni ga, ukini mu društvo porniće ambicije, pa da vidiš kako ne može bez tebe. Ma ne, ja sam mislila ja ga kao teram, a on ne mogu da idem, jer želim da te vidim ljubav pa je rekao. I pa nije mu palo ni na pamet. Pa mislim, fora istraživački kamp, kao skupe se klinci 3 mjeseca gledaju mikroskopa. Mesec i po. Ma daj, 200 km daleko od tebe, a tamo gomila riba se gura i gledaju mu kroz mikroskop. E, stvarno, koje je džubre? Šta bi radila si na mom mestu? Pa ja u principu nisam ljubav. Ma daj. Kontrola, Seko, kontrola. Zvanje svakih 5 minuta. Ja ću da polutim. Vero, Janja puši! Bleci kod čovečja ribica, imaš kese ispod oči, ovo gubi kengure da nosiš treći dan kako ne ideš na posao. Yeah. Pa našta si spao da komuniciraš sa gomilom masturbatora, a to stvara zavisnost, gubiš kontakt sa stvarnošću. Jaka mi stvarnost. Dobro, kad dobiješ otkaz na moj kaza, nemoj dolaziti. Smajli, ponoćni jahač se smeje zlobno. Ko se smeje? Ponoćni jahač! Slušaj, mama, ja sam ukapirala da ja ne treba da budem ljubomorna, ja sam potpuno mirna. Bravo, Janja, važno je da postoji poverenje među bliskima, vidjet ćeš da će se Luka vratiti mnogo bolje nego što je otišao. Ja neću da se vrati bolje, neću tamo da napreduje. Meni on pomeri. Što radi Mića? Mića četuje. Smajli, ponoćni jahač ulazi u grad. Ko ulazi u grad? Ponoćni jahač. Šta ti je to cyber seks? To ti je seks preko kompjutera, može 10 puta za noć. Uhum. Nikad ne znaš da li imaš posla sa muškarcem ili sa ženom. Dobro, 10 puta je 10 puta, pa Janja? 10 puta je, ona je ljubomorna. Otišao je Luka u neki centar za talentovano decu, oči mi svisne dete. Ova, bar se Maja nije promenila. E, Maja, to jeste problem, ona se jedina ne menja. Znaš kako ja to rešavam? Pobegnem od kuće, trčkaram po gradu i gledaj linije, ko Sharon Stone. Super, a moraš malo kosu. Misliš, a? Mora. I u sram je bilo. O, pa to je moja sajber ljubavnica, Lili. Pa što si joj dao pravo ima što nisi smislio nadimak? Pa što pa? Pa tako se ne radi. Nemam šta da krijem, ja sam iz poštene porodice. E, ja ti lepo kažem, tako ne radi ti kako hoćeš, baš se boli ljubav. Evo je, budi delikatno. Ne brini ništa. Janjo, dođi za trenutak. Kaži, Kića. Čujem da te vara, dečko. Molim? Ma pusti ga, nam se sekiraš, imamo makao i haj. E, mamo, ovo je stvarno posipu da sam ti bilo šta rekla. Janju, majke, mi nisam ni pisnula, ti si stvarno kić idiot. Ja idiot, vidi na što ti liči porodica. Pa mi si u porodicu uzimala usta, smrdaro jedna. Da nećeš ti da mi zabraniš po drugom. Džukelo jedna. Kravetino. Avlijanerko. Hrmačo. Ju, moram da idem, Veročka, ljubim te, čao. Ajde, uvijek dođeš na 2 minuta, ajde svrati, Kićo. Tebi seljački ovo crveno. Baš me briga za crveno, Luka polazi za pola sata, moram da ga isprati. Pa idi. Pa kako da se ponašam, da se smijem, da plačem, da ne znam. Ponašaj se onako kako se znači osjećaš. Znači da ga ubijem. Jo, koji si ti smor, nije bitno kako se osjećaš, nego koju poruku šalješ. A to je pitanje garderobe. Miša će pomoći? Dete, garderoba uvek pomaže. Meni malo ovo seljački. Šta sad radite, Mićo? Eee, au, teško meni. A šta je bilo?
Ovo samo meni može da se desi. E, ovoga puta ćeš da mi ispričaš, jer me to uopšte ne zanima. Milijan žena na internetu spremna na svaku vrstu razgovora. Postoji samo jedna koju ne smeš da uputiš nepristojnu ponudu i još da se potpišeš, a meni se baš to desilo. Ako ona na koju mislim, ti ćeš do kraja nedelje biti u Hagu. Ma još gore, radi se o ženi moga direktora. Šifra, neverna direktorva žena Lili. Otkud sam ja mogu da znam o kome se radi? A šta si joj predložio, Miđo? Pa ono. Se uvredila? Ma još gore, pristala je. I? Šta kažeš? Kako ti se čini? Ne mogu da verujem. Jesi ti pošla u cirkus? Znaš šta, ti si mi rekao da izrazim poruku i evo, ja sam se izrazila. A poruka je, ja sam debil. Imaš na sebi trenerku, šta i ga suknju i ofusan i sako. Jedno što vredi je ta moja majica, ali to ćeš da skineš. Jesi rekao poruka glasi, ja sam pukla, ali sam i dalje riba. Čita se samo da si pukla. Meni se ne sviđa ovo zeleno. A šta buljiš u mene? Ne znam šta da radim, ona zna sve o meni, šta ako kažem... Pokuži da se vadiš na ludilu, u tome si ja. U motelu, ona očekuje, pa ono! Idi u motel, objasni ženi. Pa ne dolazi ona u motel po objašnjenje. Ne, idem ja da ispratim Luku. Da vidimo osmeh, Janja! Samo veselo, Janjo, ne lupaj vratima! Vera, jesi provala da je Janja pukla načisto? Ajde kažeš, više se obukla ko za cirkus. Ja kažem, Janjo nema, ne vredi. Moja dušo, Janja ima problem. Koji? Obražena je kod tikva. A šta ti više buljiš, čoveč? Nema veze, šta se nerviraš? Ma daj, mama, autobus je pun devojaka i sve su lepše od mene. A ti ćeš se prolepšati kad izađeš iz puberteta. Halo, Luka, ljubavi. Gde ste? Izladite iz grada, aha. A šta radiš? Gledaš kroz prozor? Aha, dobro, ljubim te, ćao. Ajde, malo ćao. Poverenja, malo poverenja. Dobro, mama, s kim dobro. Sedi, kažeš? Devojčica. S kojom devojčica? Zgodna? Jeste. Stoka jedna. Halo, Luka, još izlazite iz grada, aha, dobro. Ne, u redu je, shvatila sam, ne pričati se sa mnom i u redu je. Ne, u redu je, Luka, okej, okay, čao. Hajde sad da se smiri i malo analiziraj svoje osjećaje. I šta sad hoćeš? Ne, u redu je, shvatila sam, neću više da te smaram, čao. Janja, ti si mami lepa. Ma daj! Fina ova mala Rosalinda, dobro dete. No, fina, fina, pa viš kad mu posao zavuče. Volim ovu seriju, tako istina je ta. Kao da si mali za njeg. Nije važna visina kod muškarca, Maja. Meni to Luka malo sita. Pa što si sad uradila? Samo smo se lepo okupili oko serije, da je ona osati malo toplinu porodice. Ja, što da radim? Čuti! Ja, evo ovo krndelja. Además, yo no me llevo con la high size. Ko ti u sobi? Aha, pozdrav je. Gledate spore. Ma daj, ne ljutim se što bi se ljutila. Ćao. Čekaj, ti meni dozvoljavaš da ja ovako završim razgovor. Ja sam budala što imam osjećanje prema tebi. Nemoj više da me zoveš. Ćao. Gotovo je. Pa i ko njega? Pa tamam posle, ja sam završila s njim. Slobodna sam žena. Pa i nije bi za tebe, brate, kilavi, plače za svaku sitnicu. Ma je motivac, ali nema pojma da se ljubi. E, moram da ga pozovem samo da ga nešto pita. Nemoj si normalna. Pa ne znam da mi je sveska iz engleskog. Janjo! Halo, Luka, da li je moja sveska iz engleskog još kod tebe? Ona od prošle godine. Kako nije? Dobro, nemoj više da sam ikad pozvao. Ćao! Šta ćeš sad da radiš? Da čekam da me pozove, ima još jednu šansu. Koju? Da me pozove za dva minuta. Gledaj seriju, čoveče, šta budiš u mene? Seriju! 15.55. 16 minuta, ti nisi normalna. Pa ne, je li mu je curila baterija ili nije u dometu ili izgubio telefon četvrtog nema? 16.5. Pa da, Janja, sad ćeš videti kako zreli ljudi rešavaju tvoj problem tu. Ajde, Janju, ne gnjavi. Samo da bude mirna. Dragi prijatelji, ja sam vas pozvala jer Janja ima problem. Samo požuri, nemam puno vremena. Dobro. Dečko je otišao na dva meseca. Čuti, ona vadi i sad mi kao civilizovani ljudi treba to da rešimo. Ko je njemu razni starešina? Pantić. Đubre. Zašto je Đubre? Pa zašto je otišao na službeni put i nije došao dva meseca. I što ma žena Smiljka, pre dva meseca otišao na pijac, još se nije vratila. Nikako da dođe. Zašto? Zato što je bio u krevetu sa drugom. Znate šta razredna? Šta? Vi bi ja bili odličan par. No, to sam nikad ne znam. Ma svi su muškarci Đubre, devo moj Mićeo se švaleriše preko interneta. Hoće neko da mu izmerim pritisak? Imam novi vijetnamski aparat, ne pokazuje preko 120. Ajde, Gidžo, busli sad. Lukom, a kakav Luka, marš u sobu. Ne, ne, šta si zasela tu ko blesala? Ja da vas pitam, a šta ona radi na pijaci dva pojma meseca? Pojma nema. Vjerujem, ovdje nikada neću zaboraviti. Kuća da te podrži, ja pomoću, ja te podržim. Ajde, samo šta misliš da mi je ovo pametno? Ne mislim ništa, kucaj, ajde. Ko je? Ja sam Lili, stigao sam. Da se oživljavaš. Ponoćni jahač. Da nekad se ne oživljavaš. Uđi, vrela
Hvala. Ja ću da izmerim temperaturu, ti nemoj da ulaziš. Šta je bilo? 39. Šta 39? Temperatura. Vera, nemoj da se nerviraš, ovo je jedini način da je smirim. To je moj poraz, ja sam potpuno odbacila kao psiholog. Da se ja popnem na prozor da vidim šta radi. Ma ne, ne, nikako. Šta vidiš? Ma eno bulju neki mikroskop. Pa noću, oni orgijaju. Janje, otkud ti ovde? Šta to radite? Šetamo, je Luka tu? Ne, zamolili su ga da napusti istraživački centar. Pa što, jel nije dovoljno pametan? Ne, zoveš ga svaki 5 minuta, niko ne može da radi od njegovog mobilnog. Pa što ga nije isključio? Pa da ga Janja ubije. Jer je on stigao u Beograd? Koliko je sati? 5. Ma stigao je već on. Brzo za Beograd. Ma kamera, kamera, Janjo! Popijem Janjo! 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 Ne razumem, šta mi imamo sa njihovom depresijom? Još ništa, kad počnu da doručkuju antidepresive, pa kad krenu da plaču na reklame za deterđente, vidjet ćete. A ti to iz ličnog iskustva? Na mojim matorci su bili u depresiji meseci. Haos, po ceo dan, moj život ovo, moj život ono. Kako si ih izvukla? Ma izvukla sam se iz kuće. To cool. E, a šta je druga faza? Druga faza vam je kuknja. Ušta mi je otišao život, pa onda pogledaju vas dve, e, u ovo mi je otišao život, a sve smo u vas investirali. Krave jedne, krmače i tako. Kak je zda, sve sam u vas investirala, krmače jedne. Svaka čast. Svaka ti čast, maco. Ma iskustvo, kad vidiš jednog matorca, sve si vidi. Znači, mi treba sada im nađemo za animaciju da se ne bave nama. Ma, oni su retardi, njih ništa ne zanima. E, ima jedna stvar koja svakog zanima. Šta? Seks. Šta? Miću i Veru zanima seks. Bljak, što bi njih zanimao seks? Kada ide in vas dve, smuči mi se život avlijanarki. Seks, ma, tu pravo seks. Prvo treba da zbrinemo Veru, ona je teži slučaj. Da vidimo kakav njoj tip treba. Poslušan, voli da dogovara nje. Ne previše znači, pamet, malo očajan. Znači, treba nam poslušni, priglupi, preplašeni očajnik koji izgleda gore od Vere. Mića. Mića. Nekakva me depresija uhvatila. Kao one Ruse u onoj priči od onog pisca. Lepo, lepo. Sve mi nekako dosadno. Prosto mi dođe da se ubijem. Lepo, da. A možda bi opet nekome nedostajalo. Kao što smo mi investirali život. Ustavko. Pa kako da ih smuvamo, tek su se razveli? A Miće i potentan. O kako, gleda Borniće, šta da radimo? Miće treba da startuje Veru. Miće Veru? A Vera neće hteti. Hoće, hoće, on ne mora ni da zna da je mu. Šta da je krešao, ne znam sam stanju. Ja sam to nazvala operacija Tik-Tak. Moji nisu izlazili sobe mesec dana. Tik-Tak, Tik-Tak. Jo, fuj. Vera, kako si? Ja ne znam da li da pevam ili da igram. Ozbiljno te pitam. Što, šta ti treba? Ništa. Pa kad me pitaš da ti kažem prvo finansije katastrofa, vas da trošite kao da ste sestre Hilton, samo na provod mislite u školi užas. Ušta sam protraćila život kuvanju, peglanju, drndanju i mrndanju. U pravu si. Definitivno seks. Znači, Vera zagorela samo tako. E, aj sad ti da testiraš Miću. Evo, aj požuri. Gde skuprati cipale? A onda i ovaj stan, Maja, boja se oljuštila. Ko da hijene žive, sve škripi, klima se ko kuća duhova. Kako si, tatice? Nikako. Pa šta te muči? Mnogo toga, dete. Pa kao, na primer? Na primer, ko je napisao roman Mučnine, imam S, pa onda nema par. Sartre. Sartre, glavni grad Australije. Pa Canberra, to sve što te muči? Canberra, ne. Predsednik Kenije. Kofi Annan, kako to ne znaš data? Kofi Annan, ne možda mi stane. A prijatelja više nema, Maja, sve to pomrlo. Odem na groblje, zapalim sveću, sparastosa. Parastos, pa opet, sparastos, ona, parastos. Meni su malo isforsirane. Šta kaže? Pa ništa. Nije rekao da mu život bez veze. Pa nije rešao ko što ne reši. Zamisli, ne zna ko je predsednik Kenije. Kofi Annan. Ma oni ne zna šta mu je. Pa šta mu je? Nije valjda da i njim fali seks. Svima vama fali seks. E, meni ne fali. Ćuti malo. Uskoro će Miće krenuti da juri mačke po komšiluku, a Vera da veze gobleni. Vera! Lepo meni kaže pokojna mi leva. Vera, život je muka jedna. Ma, muka. Maja, mnogo ti hvala što si me saslušala. Vera, ne možeš to da ti zahvaljuješ. A mogli bi nas da je sutra malo da izađemo u neki provod? Gde? Pa do groblja. Nema, Vera, molim te. Pa
Pa dobro, onda možemo u kineski butik, a? Meni je ovo lepo, ja dalje uopšte ne bih razmišljala. Jeli si normalno, ličim na abašku. Kreni se malo, ajte, dobro, fino, fantazija. Isti jedan ovako ćemo janje da uzmemo. Ma ne moramo da trošimo pare, nek nosi moji. Ma s dve ste meni isto, uzet ćemo dva kompleta, ti ćeš to da obučeš za diplomski. Majo, jesi to ti? Bila je svaka čast. Pa šta ako su te videli u tom odvratnom šeširu? I u šeširu i u bluzi izgledala sam kao pokretni abažur. Evo palačinke za moju drugaricu. A hoćemo sutra na groblje. Vera, moram da učim. Ma zapalimo sveću, ručemo i vratimo. Janja, ćeš s nama na groblje. I ne mogu, imam pismen iz matematike. Ma kakva matematika, idemo svi na groblje i onda u bioskop. E, potpuno odlepila, moramo da ismo. Kako? E, tako, gotovo je, sve spremno. Odim vam šteđivine na ovu seksi atmosferu. A dobro, ajde, krenemo da ih ne pravimo. A te, ovdje lepo da im damo orak, je bilo bi jeftinije i gotovo. Lepo, lepo, mada nije trebalo. Lepo, lepo, šta je povod? Da, šta je povod? Ti ne znaš šta je povod? Pa ja znam, samo hoću da proverim da li ti znaš. Hajde, sedi. Sedi ti. Pa sedi ti. Ja samo nešto uzmem iz sobe. Ma samo da se dobro nakrkaju posle vince i to je to. Maja, Mića hoće da me otruje. Pa šta pričaš, Vera? Deco, Vera hoće da me otruje, ali ne brinite, nije Mića od juče. Ne mogu da veru. Koji mentoli? Čoveče, dala sam 80 evra. Izvoli, služi se. Posle tebe, Miće. Dam imoj prednost. A ja nisam gladna. A ja nešto držim dijetu, da ponudimo deci. Ne znam, možda i Anji, vidiš, Maja debela. Kićo, ne smem da trene, hoće mi likvidira, dođi, molim te. Pa odmah. E, srce si, ajde požuri. Čekaj, ne razumeš, zašto si ima paranoičan? Miće, molim te, nemoj da tripuješ glupost. Kako ne razumeš, pozove te na večeru, servira ti, ona neće da jede. Pa šta? Otrovano je, Janjo, otrovano. Ja, Miće, čoveče. Kiću, tri sata, ajde. Ajde. Šta? Smena straže. Bilo sumnjivi kretni. Jeste, pokušao da otvori vrata. A neće ga majci. Samo ti, Veročka, mirno spava i tebe Kića čuva. A klavije uzmi. Stoj! Gde si pošao? U WC. Šta ćeš tamo? Kako šta ću tamo? Marš u sobu. Ali moram, Kiću. Kroz prozor, ajde. Kića. Ništa, ništa, spavaj. Samo jedite, krkajte. Kiće, šta će ti ta oklagija? Mesimo nešto. O čemu se radi, da je tata? Umoran je spava. Ne laži, ja ću da vam kažem, deco, tata hoće da vam ubije mamu. Ma da, Kiće, šta pričaš? Pa nije to ništa strašno, svaki dan tate ubijaju, mame teče, tetke uglavnom sekiramo. Ne bojte se ništa, ako nešto pokuša, umlacit ćemo ga ko zec. Pa nek posle truje večere! E, viđala sam razne matorce, ali ovi vaši su najgori. Znamo mi to, maca. Ko bi mogao da pomisli da će romantična večera da se pretvori u krvoproliće? Nisi se baš proslavila. Polako, treba da im nađemo slabu tačku. E, imam ideju koju samo debil može pogrešno da shvati. Mi će, Vera će shvatiti pogrešno 100%. Ajde, slobodno, nema nikoga. Kiću, tako si srce da mi nije tebe, stvarno ne znam šta... Ne znaš ti zašto je čovjek sve sposoban. Pa izgleda da još spava. Pa kada je celu noć provio u zasedi, naravno spava. Vidi, šta je ovo? Šta je to? Kao za Šeherzadu, da on mene ne muva. Ti si bre mnogo naivna. Legneš, opustiš se, misliš da te muva, on fen, hopa u kadu, savršen ubistvo. Ma, nemoj. Imamo posla s profesionalci. Dobro jutro. Gde si pošao? U toalet. Da neću li možda da se kupaš? Neću, a što pitaš? Pa trebalo bi, okupaj se, tu ti je fen. Pa ne razumem, što da se kupam? A što ja da se kupam, ali ću lepo? E, macu, maltretiraš nas, njih sve nas maltretiraš. Sve je pitanje ugla gledanja. Ugao vaših matoraca je toliko tub da to nije normalno. Ma nemoj. Ko bi mogao da pomisli da je seksi kada alat za ubistvo? Pa oni su pomisli. E, ovo se otrglo kontrole, ajde dižemo ruke. Alo, kokoške, moramo da ih spašavamo. Ulazimo u finish. Ovo jeste malo heavy, ali šta je tu? Šoklagiju, žileti su ispod kreveta. Pa ne mogu, stvarno. Ne okrećemo leđa nikad. Ma kakva leđa? Ajde, dođi večeras. Vidimo se, ćao. Odoh ja. Gde si pošao? Pa na posao. Ne pomaži se dok ne uđem u sobu! Češ da ti govorim? Ne pomeri se! Ne pomeri se!
O, zdravo, Mićo, kako si? Nikako. Zašto? Hoće da me ubije. Ko? Vera, Vera, nije moguće. Kako? Otrov, struja i tako to. Ja ovdje zovem policiju. Nema potrebe, ne znam zašto hoće da me ubije. Zato što si gad. Vi ste sada odrasle devojke, možete da se brinete o sebi, mada ste aljke, valenje, ne umete da kuvate, ali gore od vas su se udavali. Pa sam htjela da vam kažem, ako mene ne bude više bilo, da vas je mama volela najviše na svetu. Dobro, Vera, molim te, šta pričaš? Nije važno, ja sam svoju dužnost ispunila i nije mi žao. Vera, je li to opet oprošteni govor? Jeste, duša, jeste. Znači, vama je učenje važnije od majčinog amaneta. Ali već smo se hiljadu puta opraštali. Znamo kako se završava. Dobro, rani pse to da te ujede. Dobro, da opet nije spominjala groblje i pokojnu Milevu. Samo da vam kažem, plakat ćete vi na mome grobu kada legnem pored pokojne Mileve, zapamtite. Jo. Ako Matin plan ne uspije, ja se selim. Gde se seliš? Mogu kod Koksije, mogu kod Pere. A Joli mi rekao, svrati Maja kod god hoćeš. Vera! Molim. Ju! Dođi u sobu da ti nešto pokažem. A šta ćeš to da mi pokažeš? Ajde, uđi u sobu. Neću da ulazim da ti ne kažeš o papu, šta će. Beži, nisi normalno. Ja. Uspjelo je. To. Čovječe, 4 sata. Šta li radi? A šta ko da rade, uradili su. Miće, Vera, je sve u redu? U redu je, pričamo nešto, samo vi spavajte. Ako je Ivanović, nema bonsek. Ima, ima. Ajde, Miće, doručak. Evo, lepo. Jaja, viršlice, malo slanine. Pusti doručak, traži bonsek. Ma, pusti bonsek da pojedeš, da ti se meni ništa nije jasno. Pa zato što ajde, si klinka, šta se događa? Ponovo si naložila. Neću da se smirim, hoću da histeriš. Dobit ćeš bore, žena. Ma, sve si nikad ne bi nervirala da me osvije frajer. Nijem frajer, on je futbaler koji treba da potpiše za Atletico. Flamingo sam počela biti. Flamenco? Flamingo je ptica, mac. Baš mi briga, ona je kriva, ona treba da pati. E, meni je ekstra ona njen hit. Koji? Ono je crno i zlato. Što ti ja nisam, sestra, sad bi te izgazila. Ma, sve me kući, molim te. Neću, sad će dođu, hoću da ih vidim. E, ja moram kući da učim matematiku. Mala, sedi tu i ćuti. I direktor je baš tebi dao taj specijalni zadatak. Kako je meni od svih zaposlenih? Da špioniraš, jel? Pa nije, mi su pominjao špionažu. Da slušaš ko gunđa, da popišeš njihovo imena. Ima čovjek poverenje u mene. A šta misliš, šta će da im radi? Nije moj problem. Likvidirat će ih, tvoj direktor je kriminalac sa dozvolom za ubijanje. Sram te bilo, pljuješ onakog čovjeka. On je toliko bio po zatvoru i mogli na čelju stave pločicu s njegovim imenom. Pa smešta ima zato što mu zavide, sam mi je rekao. Ostalo, ako nećeš da mi pomogneš, kaži, ja sam i tako navikao da se sam probijam kroz život. Što si se probio, daj mi ta pitanja. Se joj sam pisao. Pa gledao sam da budu najbolji. Da li bi se radovali koliko da direktora udari grom? Ti nisi normalno stavio. Što je, nije dobro. Ako si viš cinkaruš, mogu si malo inteligencije da uneseš u to. Zamisli policijskog doušnika da ide s Ankintim Lisićem. Misliš da ne treba da nosim papir? A kakav papir? Treba razgovaraš sa ljudima onako u Vijenu da se stoka ne doseti. Tačno, tačno. Znaš šta, Vera? Šta? Sreće moje da si ti tako pokvarena. Kaže, poznata pevačica Vrela Nela dokopala se Roke Stanića, talentovanog olgetera koji donedavno bio u vezi sa anonimnom pozorušom Maca. Šeće, je anonimna. Pa jesi Maca anonimna. Maca je bila prolazna avantura, kaže Roki. Vrela Nela je žena mog života. E, dosta više. Pa čeka, ima još. Poznatom noćnom klubu Propa, sponzoruš je dobila šut kartu i histerična. Ne mogu da verim, ja anonimna. Vi ste meni rekli da ću ja vodu dobiti za pola sata, ja vodu nisam dobila. Pa kopajte kanal, samo mi pustite vodu. Ma znam da nije do vas, ali pusti me vodu, čoveče. Kako ste, Vera? Ju, otkud vi? Ja sam mislila da otišla na drugu planetu. Ja sam došla da vas molim da me ne pustite, da mi se vratim. Kome, Jovanoviću? Pa ja ne bi, ali izgleda da hoću. On vas je maltretirao. Puno. Tretirao vas kao roba, bez poštovanja, bez slobode. I plus me seksualno zlostavio. Zato što je on bolestan čovjek, ima sve moguće manije fobije. Ma šta meni pričate o tome? Vi ne volite njega, on ne voli vas, to je patološka veza. Pa znam, zato sam i došla da vas molim da mi zabranite da mu se vratim. Pa znam, tek ispitivanje, gde si bila, šta si radila? Pa kad je takav čangrizav? Ma najbolje što ste uradili, to što ste pobjegli.
rekli od njega. Ne znam, nemamo budućnost, nije on čovjek za mene. Nije on ni za koga. Ne pada mi na pamet da padam na kolena da ga molim da me primi nazad. Tako, imate vi svoj ponos. Pa naravno, hoće da me poštuje, da me tretira kao kompletnu ličnost. Tačno. A neko seksualni objekt. Kako mi ste sazreli za ova 3 mjeseca? Pa kako nisam? Stavite vi kafu i idem časkom da vidim što vidim, kakva kafa, šta vam je? Ste vi normalni? Pa kako ide? Šta kako ide? Pa, mislim ovo, u principu. Pa onako, šta ti kažem? Meni se čini da sve ovo neće na dobro da iziđe. Ko je ovo? Pa mislim ovo. Ma sve za ljubav. Može i gore. A nemoj tako, i dok li ćemo mi ovo da trpimo? Radiš, radiš, a kad dođe plata bruka. Što bruka, pa će bio topli obrok. Šta, ili ti misliš da si dobro plaćaš? Šta imam i o tome da mislim? Nije to naš, neko o tome misli direktor. Jelibor, kad si posljednji put bio na moru? Letos. A ti Laki? Bili smo zajedno. A kad si ženi kupio haljinu? Juče. A ti Laki? Juče, bili smo zajedno. A sebi neki parfem? Nikad, ni to ne koristim. Ne koristim ni ja, vidiš, a naš direktor svaki najlje kupuje sebi parfem od 100 evra. Kupa se u parfemu, a mi smrdimo na užegol ulje i dok li ćemo mi to da trpimo? Do penzije. A još 2 godine i gotovo. Pa da, mi 2 godine po 2 godine, a on zahvati iz kase koliko treba i kad mu treba. Gde će ti bre? Pa da se promova malo po kancelarijama. Da. Mi samo na kratko. Uđite. Vrata, Laki, vrata. E, Maco, da meni neka skine luku, ja bih upropastila život. Ne, ne, moram da je se osvetim. Bez brige, Janji će da smisli, ni Hitler nije imao takav mozak. A čekaj, čekaj, Karnela ima promociju. Sutra uveče trezoru. A, šta da radim? Pa ćuti, Hitler razmišlja. Jesam rekao da će ona da se vrati. Ajde, recite mu zašto ste se vratili. Nisam mogla da izdržim bez njega. E, pa to je prilika za novi početak. Novi početak? Zašto? Nastavit ćemo tamo gde smo stali, ili tako, ljubavi? Tako je. Smiljka je došla do spoznaje, reci šta si spoznala ljubavi. Pa mnogo sam pogrešila, moj muž je najbolji na svetu, ja živim samo za njegovu sreću. I sada moramo sve da nadoknadimo. A šta da nadoknadite? Ah, kako vidite, da. Idemo, Smiljka. Ti si uključio bolje? Ja volim ladno. Ajde, požuri, skidaj se, brzo je gubio vreme. A večera ćemo posle kad budem... Kako sam žena lepe za idiote, pa to je da ne veruješ. Pa, bila sam mlada i neiskusna. A ne govorim o tebi, nego o Smiljki. A ja govorim o tebi. Kako je prošlo provociranje? Ljudi imaju poverenje u mene i sve mi pričaju. Poštovanje, gospodine direktore, Mića ovde. Da, da, da. Đura kaže da imate nisko dupe, a Rada tvrdi da imate kratke noge zato što ste pokvareni. Ja sam to statistički obradio. 65% kaže da ste kriminalac, 35% đubre, a 0,6% samo ja tvrdi da ste izvrstan direktor. Grafički ću to prikazati i sutra ćete sve to imati na vašem stolu. Prijatno, gospodine direktore. E, Mićo, u šlihtanju si preuzeš od samog sebe. Izvini, ja samo radim svoj posao. Halo, izvolite. A ti si Janjo. A šta će ti? Tražite Janja. Pa daj telefon. A mogla bi baš i ti da se digneš sa te stolice. Ništa ti ne bi falilo. Manje, Janjo, dušo, kaži. Mama, treba mi tvoj savjet, imam jednu moralnu dilemu. Pa da li je osveta dobra stvar? U principu nije, čovjek postaje rob svojih strasti, gubi kontrolu na svojim životu. Ja, zanima me šta ti misliš, a ne šta piše u knjigama. Ako mene pitaš oko za oko, Mićo, šta čekaš, vidiš da zvoni, otvaraj tamo. Kažem, oko za oko, zub za zub. Znači da vadimo zube. Dobro, vadimo zube. Dogovoreno. Kome? Mogla bi veđa da se digneš sa te stolice. Oh, zdravo, Mićo. Kako bi vi? Pa, kako odgud pa mi došli? E, reci čoveku, zašto smo došli? Da, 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 mi smo došli da te molimo da nam budeš lider. Tačno, mi hoćemo da nas ti vodiš. Čekaj, čekaj, a gde da vas vodim? Ti si jedini sposoban da lupiš ako mosto tamo gore kod direktora, mi ćemo za tobom i vatru i vodu. I ti jedini umeš da kažeš ne onima gore. Ljudi, ja ne znam šta da vam kažem. A nema ništa da kažeš nego da nam budeš direktor, bro. Kako to mislite direktor? Da ćeš sad, Mićo, a? E, Nela, kasnim na trening. Pa možeš neki trening da propustiš zbog mene. Pa propustio sam juče. Ma ćuti, daj da vidim. A? Pa ovo je 38. Pa nosiš 38. 38 nosim ovako, ali na sceni 36. Pa šta da radim se? Ma kupuj druge! Čovječe, ko je seljanka. Što? Viš cipele? Super. Maja, kako ti mene umeš da iznerviraš? Čovječe, ti mene smaraš, ne mogu operem sudove. Pa šta me briga za cev? Puštaj tu vodu! Šta si smislio da mu kažeš? Evo ovako.
Direktore, pravi je trenutak da se povučete. Vreme je za nas mlade pune ideja. To ti glupo. Mogu da kažem, žao mi je, vi ste imali priliku, ali je niste iskoristili. Mene su vidini ljudi predložili na vaše gluplje. Mesto. Da, o, dobar dan za tebe. Ko je to? Direktor. Ja. Halo, vi ste direktore? Da, da, evo, baš sad radim na grafikonima. Crveno su obeležili najopasniji, plavi ovi potuljeni, a zeleno ovi bezobasni. Pa, da, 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 dobit ćete i detalje, koji u dugovima, ko pije, ko ima švalerku i sve što je potrebno za ucenu. Hehehe, stari ste vi lisac. Prijatno, gospodine direktore. Sram te bilo, ljudi ti veruju, ti ih cinkariš. Ti to ne razumeš. A što ima tu da se razume, ti si cinkaroš i to onaj najgore, onaj juda. Vera, ja samo radim svoj posao. Boga mi nećete spavati dok mi ne pustite vodu, ja ću vas zivkati celu noć. Ma baš me briga, hoću vodu! Kako ide? Samo da smestim Bori i gotovo. Nido. Ja samo radim svoj posao. A šta je ovo? To je garderoba. Ovde je stage, ovde frizura i šminka. A šta je ovo? Garderoba, ovde Majo. Ovde se pušta muzika i razvalit ćemo. A gdje je garderoba? Ovde. Samo po planu, momci. Samo po Ništa, planu. Ništa, ne vidite, direktore, sve je pod kontrolom. Laki, vrata, Laki. Evo. Vidiš šta kaže za tebe. Laki je lopužak, rade spajalice i papir, ne trezni se i rođenu majku bi prodao za vinje. A ima i za tebe, Bora je baraba i švaler, napada koleginice po kancelarijama, a za posljednjih godinu dana se ugojio 15 kg. Jao, ko je džubre taj mića, majko moja? Zdravo, braćo, evo mene, eto vas, ili moramo na visini, hoćemo li da dižemo revoluciju? Ima vremena za revoluciju, Miću, nemoj baš danas. Gde je revolucionarni duh od juče? Juče je bilo juče, a danas je danas. A nemoj da mi padate sad kad bu tresnem šakom o sto. Vaše je samo da me podržite. Pa ne znam baš, ja imam samo 2 godine do penzije. Miću, dođi do mene malo. Odma, što hoće? Kreni, Jelena. Dobroveče, poštovani gledalci, uključujemo se uživo u program za koji trenutak treba počne promocija naše velike folk zvezde Vrele Nele, a umeđu vremenu razgovaramo sa njenim verenikom, našim proslavljenim golgeterom Rokijem Stanićem. I Roki, kad će konačno venčanje? To je nezahvalno da se prognozira, kako moj trener kaže, lopta je okrugla. Znači uskoro, a šta kažeš za materijal? Uf, ludilo, to je sve hido hita, to će biti super. 1-2, 1-2, pojačaj bre malo. Evo odmah. Jel sad u redu? 3-4, 3-4. Ne čuje se ništa. Super ti je ovo, dakle ti? Kupi bi roke u Švajcarskoj, a gdje ide? Ili imam ptičji grip, ali ja ću te našpikam, bit ćeš boli glavu. Mora da bude dobro. Ma ne, brini. A kad će svatba? Kad popiš ugova sa Špancima? A kad misliš o garderoba? Evo, sad će Janja. Ćao, ti puštaš muziku? Jeste, mače, ja sam ovde glavni. Znači, znaš sve s dugmićima i to. Pazi samo da ti ne udari struje. Sve to meni seks. A šta to? Mislim, DJ-evi to, sve to meni tako seks. Meni je ovo malo narkomanski. Ma daj, si normalno 100% koža Dolce & Gabbana, ekstra će ti stoji, šta ti? Super si, ajde oblači, to budete našli. Pa ne znam. Ma oblači. Znači ovde su brzava. Da. A ovde ide sporije. Jeste. Kako ti to sve lepo objasniš. A jesi u svemu tako dobro? Pa mislim, trudim se, kapiraš? Dragi moji, konačno trenutak koji ste dugo čekali. Promocija novog materijala Vrele Nele. Čoveče, carica. Meni pričaš, ja je pratim od početka. Ajmo, Nela! Šta je bro? Svadbeni poklon, ti se dopada? Pa jesi normalna, kretenko? Mićo, ajdi, izađi više. Ne mogu, pusti. Pa šta ako si ispo kreten? Ma, ajde, bogati. Dobroveče. Dobroveče. Jeste li izvali 20 puta za vodu? 22 puta, pa šta? Nemo stigla voda. Peko! Izvolite. Pazi, ako gore korse, dole minić, halter i srebrne štikle, a gore se mi sastavim drvene narukvice kao ironičan stav prema moti. Šta je to neka žurka? Žena, iduće na Lje Fashion Freak, jesi dobila pozivnicu? Pa naravno, što ti misliš ko sam ja? Joj, strava je, idu Ljilja, Bikica, Nataša, ona je došla iz Njorka, dole neke strava krpice, ima da se smontiramo, budemo bolje ribe od svih tih manekinki zajedno. Baci.
On hoće da pravimo decu. Hoće da imate dete. Pa ne dete, decu. Hoće firmu Jovanović i sinovi. Da... Njih petoro ko rukometniku. Ne morate na to da pristanete. Što možete to... da odbijete. Možete da kažete da ste mladi, da niste spremni za materinstvo. Pa šta vredi da mu kažem kad ne svata? Ja kažem, ajde da izađemo malo napolje, da prošetamo, da dišemo. On kaže, ne može, kuće da pravimo decu. Petoro. Ma Smiljka, ponavljajte, neću dok ne svata. Ma ne vredi. Znači on stalno navaljuje. Navaljuje. Možete navalite vi na njega da vidimo koliko će da izdrži. Ma, pa on možda izdrži. Drži više od mene. Ne može. Mislite? Dobro, ajde, šta se desilo? Pusti me. Pa ajde, kaži mi. Sljedeće nedelje je Fashion Week i svi idu. I? Ja nemam poziv. Pa šta? Pa kako ne kapiraš? Cele godine se trudim da budem u centru pažnje i onda se ne pojavim na finalu. Šta se desi kad odeš tamo? Pa kao ti si snob, svi te mrze, a tebi super. E, Maja, hoćeš da mi pozemiš mozak? Što? Pa da se odmorim. Stigao sam pa da se javim. Šta radite? Ja vadim kubne korena, Maja pati. Majo, Zlato, što patiš? Patim zato što si luzer. Šta sam sad uradio? Baš ništa, ajde izađi. Ajde, ajde izađi. Dobro, dobro, dobro. Ne, svega sam se... Dosta više. Šta si sada uradio? A nemam pojma, samo rekla i si bio nedelikatan. Mi smo za njih idoli, mi ne smemo da ih izneverimo. Njihov mozak je kao paučino, naročito Maji. E, samo da vam kažem da ste mi odvratni. A ti si debela i skompleksirana. Ne, to su deca. A kakva deca tu treba na šamarčina, pa da vidiš. Jednom sam ja tako odgovorila moje pokojnoj Milevi. Znaš kako mi je dumalo šamarčinu? Još mi zvoni Ugo. Da Maja ima problem. Imam ja problem, pa me niko ne nemoj da. Tako, Vera, ti si pa psiholog. Što mi kažeš, zašto ti ne možeš da ideš na taj fashion freak? I su sve moje drugarice dobile pozivnice jer su im roditelji neko i nešto, vi ste nikom. Pa dobro, mi smo skromni ljudi koji pošteno zarađuju svoj hleb. A to i kažem, luzer. Pa bolje da pročitaš neku knjigu za to vreme. Niče nisam ja klinka da čitam knjige. Čuti, a zašto tebi dušo važno da ideš tamo? Vera, zato što sam ja lepa i meni je tamo mesto. E, tako je, vidiš, ti imaš poremećaj sistema vrednosti. Šta sistema vrednosti? Pa to je rad, poštenje, iskrenost, sloboda. Koji ste vi krševi, govorite mi laži samo zato što nemate kintu. Rad, poštenje, iskrenost. Šta sad da radim? Nabavljaj te karte kako znaš i umeš. Jeste ti normalno dosta više? Majo dušo, nemoj da plačeš, nabavit će tata karte. Molim? Nabavit će ti tata karte. Molim? Nabavit će ti tata karte. Tatice! Dobro. Dobro. To je moj Mića. E, drago mi zbog vas dvoje, sam me pusti da učim. Ne brini, smirio sam. Serio. Ćao, Liki, Erivo, je li ideš na Fashion Freak? Pa mi ni Mića nabavio, znaš, njemu daju sve živo. Baš mi je žao. Ćao, ljubim te. Saki, Ribo, je li ideš na Fashion Freak? A ne. A nemaš karte? A pa meni Miće nabavio, znaš, njemu daju sve živo. Ma da. E, ali svaki možda gledaš na TV-u. Ajde, ljubim te, ćao. I čukjela. Može da izdrži ne, više od mene. Majke mi. Se nešto vi prema. Ma malo se zadiše samo. Ajde, požuri, Smiljka, moramo da radimo. Požuri, bolje, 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 moja Vera, Vera, ovo je crnački posao. Ja nemaš, samo jedan moment. Izvolite. Što vi ste rečili da pravite dete? Gomilu. A znate šta su to deca? To su mala bića koja zovu tata. Tako, a znate čime se deca hrane? Pa valjda mlekom. Ne. Deca se hrane roditeljskom džigericom. Što je vaša muka veća, to su deca naprednije. Čim prohode, oni gledaju da vas šutnu, a kada progovore, oni postaju bezobrazni. No, to je samo dok ih ne izvedete na put. A, svi dečji putevi vode do roditeljskog novčanika. Pa nemojte tako, Vera, baš imate divnu decu. Ova mala Janja je onako baš... Pa Janja, pa znate li da su Janjine uše podešene na frekvenciju da me uopšte ne čuje. Ja sam jednom imala srčani napad. Ona je stajala između mene i televizora i da nisu bile reklame, ja bi odapela. Ma ne laži, sram te bila matora žena, jezik ću ti oteći. Ili ono ovako stalno? Stalno, još uvijek želite da imate decu. Pa ja ne bih, ali Smiljka navaljuje. Ipak malo razmislite. Ja nema to što da se razmišlja, obustavljamo seks. Tako je, zatvori vrata! Pa treba mi za ćerku. Šta dogodim? Pa čoveč, ako ne možeš da nabaviš, nemoj da me zavitlavaš. Ćao! Zdravo! Ovo je moj tata. Miće si nabavio karte. Radim na tome, treba čovjek da mi se javi. Čekaj, Miće, preko koga nabavljaju ti karte? To je moja mala tajna. Nemoj da se foliraš. Preko njega? Igrali su zajedno vaterpolo, Miće mu bio kapiten. Palimo! Stvarno? Kako
tako ne mogu da se nabave. Ne pitam šta ko šta ide kaži. A, ja sam to figurativno rekao. Pa šta rane na tom fashion friku za tolike pare? Ubeđivala sam Jovanića da ne treba da ima deca i uzela Janju kao primer. Šta sad radi? Za naslage od kamence najbolji je šangajski peročistač. Kakav peročistač? Imam problem s detetom. Nekad su deca u pitanju, nauka je tu bespomoćna. A šangajski pere, zidove, zavese, podove, namještaj. Kad imaš kivice, možda se inhaliraš direktno iz mašine. Dobro, rešit ćemo. Jeli, možda mi pozemiš onaj tvoj zlatni sako? Moj, pa kako to uđe? Što sitna sam gorista? Pa gori si ko natkasna. Ma samo ti meni daj sako i ništa ne brini. Vidi, razmislio sam, pa voljda vredi tolike pare. Kako duplo? Kako duplo? Pa to je pljačka! Alo! Alo! Ovo je Mića. Mi smo došli samo da vas vidimo. Super ste, svaka čast. Pozdravite, Boris. Pozdravi, čaj sad palite. Mića, ti si legend. A o čemu se radi? Kako o čemu se radi? Nabaviš karti za Fashion Freak, poznaš Boris. Kog Boris? Gledaš ko teleća glava u škembetu, šta si radila, stavljala silikon? Pa prirodno, da vučem stomak. Onda ti padaju grudi, gde ti to ide? Pa idem na Fashion Freak. Odakle ti ulaznice? Uvalilo šangajski za dva komada. Ja, pa ti se ispati. Srbija! Ko su joj ovi? Nemam pojma, neki kreteni. Šta si ih dovela u moju sobu, marš napolje? Dobri, ma nemoj se. Ja malo overim kevu, marš napolje, ja Janju ugazit ću te ko zvečku. Daj, Maja, iskuliraj, hoću Veri da zavučem, druka me kod Jovanovića, ovo su mi ortaci iz odeljenja, vidi kak mi su komaca, ajmo momci. Bravo, bravo. Janja, budemo da popričamo. Daj, kevu, iskuliraj. Hoću, sine, sad će keva da iskulira. Gledam, ti kiću savršena ti stoji. Jel, šta ti treba? Pa ništa, samo ti delim kompliment. Muškarac ne daje komplimente ako se nečemu ne nada, kod mene se ničemu ne nada. Čujem da ideš na Fashion Freak. Da. Lepo, lepo. Neće ti smetati što će tamo biti sve sami snobovi. Pa ja se celog života trudim da postanem snob. Slušaj, neću da korišam, trebaju mi karte za Fashion Freak. Da, pa? Pa mislim, ne pitam šta košta ako nije skupo. Da ti to slučajno nećeš moje karte? Pa mislio sam ako ti... A nema tih par. Ali ja moram da imam tih karte. Dolazi u obzir. Onda kakve veze ja sa tim? Sada lijepo igrajte, hoću da vam vratim kada krenete kući, ili jasno? Majla. Nisam dobro čula! Jasno! Kićo, molim. Ne dam. Kićo, preklinjem. Ne dam, čoveče, ne šta dam. Šta ne daš, Kićo? Karte za ovaj Fashion Freak. Kićo! Ajde, Vera, ajde, nemoj sad da izvrdavaš. Ma ne izvrdavam, stvarno su mi iznervirali. Nije ovo prvi put da nam biješ gost. Dobro, evo, ja sam spremna. Ovo je, može. Može. Draga Janjo, izvini što sam te fizički maltretirala. I psihički. I psihički. Sad shvatam da sam bila glupa. Ajde, ajde, ajde. Dobro. Janjo, ti si divno dete i tvoja mama te mnogo voli. Dobro. Pa moglo i bolje. Vero, brate, ne bih da ja sva u dva sata ujutru da mi ne frka. Ej, kakav si čovjek. Mićo, šta kažeš? Šta ti radiš u pola noći? Šta radim, spremam kombinaciju sutra za Fashion Freak. Znaš kakva će konkurencija da bude, pa moram da se skocka. Pa skockaj se, nego šta si se toliko uspaničila? Ja sam uspaničila, se uopšte nisam uspaničila. I nemoj da kasniš sutra s kartama. Ne brini. Kićo, Mića ovde. A ne moraš da daš me te karte. Sigo Mića. Nije, i sam moram vidjeti da mi kukate moja. Znam je da seks nije najvažniji, da duhovno gledosti u čoveku. Eto vidite, niste tražili da vas ono ostaje na miru. Ja sam ovoga pretera, šta fali deci? O, deci mnogo fali, ali možete da sad da iskoristite, da unapredite vaše odnose, možete da se zbližite. Nije, možete da pričate. Šta kažete, on mnogo priča? Ustane zavar. O čemu priča, molim vas? O istoriji, o politici, melje, o modi, o vremenu, melje. Napolje se na stepeni, vazdušni pritisak 1002 milibara, bočni vetar 2 metra u sekundi, očekuje se prodor vlažnog vazduha sa Pacifika. Zatvori vrata! Ne mogu više. Si uradila domaći. Neću da te ložim, ali imamo još samo pola sata. Nećemo vidjeti ove iz VIP-a kako ulaze. Joj! Ali mi će se normalno desi. U Sava centru? Pa naravno da imam kartu. Ajde, požuri. Mićo, jako mi je drago da smo se upoznali. A šta kažete na retro luki 70? Ja sam više za 50. A to je malo grubo za mene, a kombinacija svila krzno? O, pa to je nešto. A zašto nećete da uzmete pare? Pa dogovorili smo se na kompenzaciju. Gde se smucam cele noće? Sad ću da ti isprangijem fleku, ću tebe da napravim! Janjo, ti si divno dete i tvoja mama te mnogo voli. Mićo, daj kartu! Lepo se provedite! E, sila si! Mićo, hoćemo li? Jel mora? Ali dogovorili smo se za kompenzaciju. Pa će sad, ako se mora, mora.
Pa znate kako dogovor je dogovor? Reč je reč, a ja jako držim do ljudi koji drže do svoje reči. Pa zašto ipak ne uzmete pare? Ali kompenzacija je kompenzacija. Kako Maja može spavati kod drugarice, ja nemam? Nema mleko treba da se popije. Čušajte, pitam, kako Maja može spavati kod drugarice, ja nemam? Nevjerovatno, u celom gradu nema ni jedna slobodna soba zbog sajma. Čovjek hoće da kupi celu našu godišnju proizvodnju, a spavat će ispod mosta. Direktor ima prvo da me ubije, pa onda da me otpusti. Pa Rozini su ranije najavili. A najavio se još pred dve nedelje. Kako Maja može spavati kod drugarice, ja nemam? Rekli da mu rezervišeš sobu. A, rekli su. A ti zaboravi, oni su znaju da si prolupa. Kako Maja može da spava kod drugarice? Pićeš ti meni mleko. Mana drobila miši rep, nosila tri put oko kuće, dala mu da popije ništa. Ama slačkov koran zgrobljaz, doneću ti ja. Znam samo da požurite, ja stvarno ne znam šta da radim. Ja, Osmiljka, pre neki dan ste se žalili ovde da ne možete da živite od njega, a sad ga kao više ne privlačite. Osjećam, Vera, majke mi, Mila, ne gleda me više. Ma ne treba vam, slačak, ni miši rep, on vas voli. On mene, ma kako, to bilo ne. Imala sam ja jedan takav slučaj s jednim crnogorcem. Nemoj da se mešaš, ovo je ozbiljan problem za profesionalca. Pa šta da radim? Pa pošlite ga zavedete, na primjer. Pa kako? Ja ne mogu se setim kako. Ma slačkov koren, pa da vidiš kako će da pomakne tako. To ne uspe onda batine. Batine? Ako da ga lema? Ti, sestru, mnogo vole da su pod pritiskom. Ja kad ga pritisne, da viš kako dobije novu snagu. Ma slačak, pa batine, mnogo vam hvala. Samo mi ne zavorim. Slačak, pa batine, slačak, pa batine, slačak, batine, slačak. Čukelo sam, treba se ne mešaš. Samo pomažem ženi. Majko, ti se treba tamo da priča kako je psiholog rekao da bije muža i da mu daje miši rep. Jo, kakva si. Nego, slušaj, veke, treba mi tvoja pomoć. A, sad sam dobra, jel? Ti si meni najbolja, a nadam se da nećeš ni da me naplatiš. Ajde, bogati, vidjet ćemo. Muž jedne moje rođake je patološki lažovi megaloman. A šta, to je običan muškarac. Jeste, ali njoj je dosta, pa ili da ga lečiš ili ga napušta. A Vera, ako ga napusti, doći će da živi kod mene. A, mi je dronjava, tako, mi je dosta, ja, sačuvaj Bož. Treba tebe da spašavam u tom. Ja, asiš, Verač. Da, vidjet ćemo, dobro. Super si, veki. Legendo. Alo, pristala Veročka te primi. Kako sam, vidjet ćemo. Nemoj da mi se zahvaljuješ. Pa dobro, ajde, može konjak. Mogla bi malo manje da piješ. Adresa ti je na stolu, zdravo, vidimo se. Molim te, Veročka, samo nemoj da ga maziš. Nemoj se mešaš, ljudska duša je ozbiljna stvar. Pa to ti kažem, razbucaj ga. Vera, pomaga, ako Boga znaš, nemam da ide ga smestim. Koga da smestim? Pojme, baš me briga. Ama, kupca nemam da ide smestim, pa sam ga pozvala da dođe kod nas. Gde da dođe? Čuti, je li zgodan? Čuo sam da napada sve što je žensko. Pa tebe napao. Ti si bespedna, Maji ću da javim da može da spava kod Mace, a Janju ću da zaključam u sobu da uči. A kad će da dođe? Aj ti, kiču, kući. Ako mogu nešto da pomogu? Kući. Ova kuća je toliko prljava da bi trebalo brisati obuću prije nego što izađeš. Briši, ne zvucaj. Što si ti toliko spremiš? Kaže, napasti sve što je žensko. Pa ja baš nisam siguran da si ti žensko. Ja sam sigurna da ti nisi muško. Ja ću u moment. Dolazim. Dobrodošli. Bolje vas našli. Ja sam Vera. Poštovanje. Dobar dan, ja sam Miša. Kako ste putovali? Jeste li se umorili? Sigurno da se umorili. A gde su vas stvari? Šta će mi stvari? Jeste ogladnili uspud? Naravno da je ogladnila. Nas dvojica ćemo negde na neku dobru večerinu. Molim? Ništa na slačku. Ma ne, mojte, batine, ja vam kažem. Pokušaj, dajte, batina iz raja izašla. Mama, kako Maja može spavati kod drugarice, ja ne mogu. Ja, dajte, kako se napravo. Mama, ja se samo borim za pravdu. E, pa kod mene nema pravde, evo ga ovaj kičin. Izvolite, uđite pravo u sobu. Dobar dan, velika jedna botelja. Šta će vam u velike stvari, šta vam je to? Neke sitnice, lična higijena i tako. Higijena, znači obsesija, dakle. U čemu je vaš problem? Nema problema. A gde je gospodin? Šta vas briga, čime se vi bavite? Ja sam vlasnik firme sa 700 zaposlenih. Aha, 700. Idemo na detinjstvo. Da li vas je komšija seksualno iskorišćavao? Nemojte da molite, pitam da li vas je komšija seksualno iskorišćavao? Nije. Ne lažite, ko ste vi? Vlasnik firme sa 700 zaposlenih. Imate kome u ljubavnice, letujete pa, na Karibima. Ne, pretpošle godine smo bili u Tunisu, a kroše na Karibima. I mnogo masturbirate. Otkud znate? Mogli smo i kod mene na jahtu. A gde vam je jahta? U Dubrovniku. A kako mislite? Pa skoknut ćemo mojim avionom. Pa nisam poneo stvari, nego da se mi vratimo u našu poslovnu pričicu. Trenutak, jeste li za jedan šampanjac? Moj? Dom Perignon. Muž. Mama je kupovala vašu ljubav palačinke. I sutlijašem, šta kažete? Kažem, sutlijaš može palačinke nikako, da li ste razumeli? Ja sam, deca više neće jesti palačinke. Sad ćemo preći na mnogo ozbiljnije stvari, da li ste spremni? Ja sam. Jer prvo ću da vas razbucam, a onda ću da vas sastavim. Imate neku ženu? Ne, neku, imam svoju ženu. A, vi ste kao oženjeni. Jesam, i ona je mlađa od mene. Mlađa, vrlo interesantno. Kako Maja može spavati? Maršu, sapu, zatvori vrata. A koliko je mlađa? Taman. Gledaj pravo. Izvinite, direktore, morao sam da vas pozovem. Kupuje svu proizvodnju, ne bite šta košta. Punjeko brod, moram da prekinem. Jeste li se osvežili? Pa malo. Jeste li za kavijar? Može.
Kažite. Nemojte, molim vas. Ne, kažite. Pa ja bih vas zamolio da nekako... Kažite, kaži! Ja sam obrazio da imam fabriku i da sam bio s najlepšim ženama Balkana. Znate koliko je svake noći muškaraca sa Severinom? Pa puno je bilo sa njom. Sam čekala, ali ona nije sa njima. Nije. Dakle, vi ste imali mizeran život i vi sad maštate, sad se u svojoj mašti, to nije ništa strašno, jer ja ću da vas razbucam. Jo, nemojte, molim vas da me razbucam. S kim, kada i koliko puta? A mislite konkretno? Pravo gledaj! E sad ću da vam pričam kako su mi oteli ženu. Gde? U Maroku, morao sam da trčem bos po staklu još da platim 8 milijona. Čega? Funti, Mićo, funti. Za ženu? Dobro, Kićo, nije mu lako, morala sam ga razbucam, mnogo je zaglibio. Još samo malo i gotovo. Šta mi se tu derete, budite muško, dosta! 2000 tamo, šljake izveđa 24 milijona. Da zaokružimo na 25. Ali treba će mi još cement. Koliko? 400 tona. 400? Više. E, ja bi sad mogao jedan plambirani ananas. E, ja. Sam i znao da moja žena ima rođak u Kiću, a ja sam obrađena sa biznismen koja je došao u Beograd da se provede za vreme sajma. Šta bolesna mašta, samo napred u novi život. Mi smo u klubu Colonial Sun, Krkan, Kavijer i Pijem Dom Perignon. Ovaj čovjek je čudo, uzeo sam ga pod svoje, postaćemo partneri, došlo je vreme da se žanje, Vera, da se žanje. E, najzad i nama da krene. Mićo, molim te, nemoj nešto da zabrljaš. Ajde, ćao. Janjo, da znaš da je tvoj tata veliki čovjek? Kako veliki čovjek? Upozna jednog bogataša, ovaj se zaljubi u njega, ima da mu bude partner. Ma daj, to neki ludak koji sigurno važan. Kaka ludak? Pa lepo čovjek, nije normalan. Kićo, kako izgleda taj tvoj rođak? Nisam luda, pitan kako izgleda. Ja. Mićo, meni takav čovjek treba. Efikasan, dobili biste kancelariju u koži, sekretarica od 18 godina, službeni auto u koži. Normalno, i plate 8000 funti, znači neće. Ma hoću. Ma dobro, mama, ne vidim razlog zašto bi se toliko nervirala. Pa dobro se ne nervirala, sve sam uprskala. Ma daj, Vera, upalile batine. Preporodio sam se, načisto, hvala. Nema na čemu, možete vi za mene nešto da učinite? Samo kažite. Što dugujete ti jednu klempavog nosa, tog nosi kofer, još je tu negdje u bloku. Ma nema problema, idemo Smiljka. Dakle, sa nosom, ona je tira svoj. Znam, znaš da je ovaj klub Colonial Sun? Znam. Znaš? Kreni. Pa daj, šta će... Brzo, ne znam da li ima smisla, Kasla. Šta nema smisla, poklonio sam mu najbolje godine života, on me tretira po stoku. Halo, direktore, baš mi je drago što spavaš. Htio sam samo da ti kažem da ti žena ima pileće noge, a ti uši ko otvorena vrata na Mercedesu. Ti meni, ja tebi dajem otkaz, onda neka ti Bora šteluje obračune. Dani, Miđa, nemoj, molim te, pa tu je ludan, Bog nije normalan, nemoj, dragiša. Mene dobiješ u meni. Što si nas lagao, čovječe, bez znaš da si nam život upropastio. Pa mi će budala, vidi kakve su mi ruke, još od dva mjeseca sudova perem da otplatim vaše račune u klubu. Što ste pili Don Perignon? Pa nemoj da ga braniš, ma srce ću ti iščupati. Evo, dragiša, dragiša. Samo nemoj da se ponižavaš, tata, molim te. Ne brin, tvoj tata ima ponos. Ljubim roke, ga sam direktore. Izvinjavam se, do neba se izvinjavam. Ja sam kreten, imam ženu monstruma i retardiranu decu. Ko retardiran? Maja. Ulazimo, pričo, kad ti kažem, ovdje mirno, ovdje mirno, što li? Ovdje kažem, mirno, evo ga, Vera. Dobre, Jovanoviću, mnogo vam hvala. Gospodje Vera, ko su ovi kreteni? To su moji ljudi, ne brinite. Tako je to. Miće Nilić. Drago mi, ja sam Kića. Tetka Kiću, vi ste me poslali ovamo da se lečim jer moja žena hoće da se razvede od mene jer sam lud kao struja. Ma čoveče, ja sam lud kao struja, moja žena hoće da se razvede, a Kića je moja tetka. A ja ne kažem da vi niste ludi, ali Kića je moja. Moja! Kiću, čiji ste vi? Vaša ili ću vaša. Ti Kiću polako kući. Ma dobro, ne viš lako, ne viš, samo malo ste se odmorili sad, no. Pa niko mi neće vjerovati kada što budem pa pričao. Što pa da vam ne veruju, ne razumijem. Ajde. Prvo ste me vi razbucali, posle ona dva kretena. Možemo, prijatno, doviđenje. I lepo se provedite. A vi ste Kićo! Jeli, kako si prošao kod direktora? Pa nije loše da bit ću tri mjeseca portir i da pomažem njegove ženi oko zemljice. Vedniče. Kako Maja može spava kod drugarice? E, sad ću da te za! Nije! E, pazi ovako, ko ima prvenstvo u kružnom toku? U kružnom toku? Kako to misliš? Pa lepo, ko ima prvenstvo u kružnom toku? Ajde, Maju. Pa nemaju sve iste prvenstvo u kružnom toku, neka imaju, neka nemaju, neka imaju, propuštaju, neka nemaju. Čovječe, kako si sve nabubala? Pa naravno ću položiti mi suga. A ja ću da bučem nešto ekstra kratko, mislim, nadam se neće neka riba da se zalomi. I ja ću isto da bučem ekstra kratko. A ja ću im režete čarape. A ja ću da budem. Ja ne mogu da verujem da vi mislite gole butine rešavaju sve probleme u životu. Pa do sad jesu. Inka ništa ne kao. Vi hoćete da vas celog života gledaju kao parče mesa. Mhm. Ja,
Maco, pazi ovako, imaš rasljedicu auto i odavde ti dolazi tip koji ima prvenstvo. Jel stari ili mlađi? Ma nema veze. Kako nema veze, loženje? Malo debilu koji ima prvenstvo. On nek ima najbrži auto. To prvo, otkud Ružan Grbac su tako lepa čerke, kako znaju da je njega? I što je krivo ovo da što se ona muvala s njim? Ova Đilda mnogo naivna, kao francuska sobarica, pa bupule te baš kod vojvode u krevet. Što nije izabrala nekog pekara, molera, pa se muvala s njim? Kako si malograđan. Ja sam malograđan, ona laka ženska. Nije ona laka ženska. Ja sam sponzoruša. Ne, ogadi, ogadi mi Rigoletto. Jel nećeš da gledaš? E, baš lepo. Aj sad. Gledam ove nepismene majmune kako trče za loptom. Čekove znaju da potišu. Ja sa Krstićem. Evo čovječe, vidi ovog zubatog, pa izgleda kao dabar u gaćama. Ronaldinja, nemoj da mi diraš. Slušaj, kad bi se Ružnoća kažnjavala, bi dobio električnu stolicu. Treba da stavi kesu na glavu da ne plaši decu. I tebi bi lepo stajalo. Šta? Pa kesa. Ima je mera, Mićo, pomagajte ko Boga vas molim. Šta ste izumili, šta se desi? Ubiće me ko vaš kog da se sakrije. Ma vrzu, gde ću u sobu. Samo nemojte da mu kažete da se ne vidimo gde. Ej, daj, odmah presudim te. Pazi, nauči me o seksu. Mlad sam, potpisu školarac, a ona piletom troši svako doba. Potpisu vrla koka, moja žena vrla koka. I piletom troši svako doba. Pilete nezdrava. Pitan ljudi, gde je? Svojima nemam. Tu si, vrela koko. Otvaraj! Otvaraj, sad ću da probali vrata, otvaraj! Ajma, ja Jovanović, uplesačim se! Znači, vrela koko. Troši piletinu. Pa kakav piletina, te ne znam se vodim što je sto toliko. Pa što naučiš poruku? Kako ne znam da obrišem? Sve si pogrešno shvatio, veruj mi! Shvatio sam ja! Otvara školu za pačiće male! Puštaj me da te ubijem, puštaj me! Čedi Jovanović, reci mu ko ti dozvoli da mi diraš mobil. Kako to vrla čovječe da ne sme da otvara poruke, tu ko ti pretura po torbi? Pa i pretura. Pa ne sme to da radi. Ne sme. Tiše Jovanoviću, gledam utakmicu. Samo da je likvidiram, idem kući. Otvaraj! Otkud ti pravo da preturaš po mom mobilu? Kako, otkud mi prava? Ja sam tvoj muž, ja imam neograničena prava. Sram te bilo. Ti si primitivac. Ti si primitivac, preturaš po Daminom mobilnom. Samo sam bacio pogled, mislio sam da je tvoja mama. Moja mama nema mobilni. Kaži, gotovo. Među nama je gotovo. Šta si rekla? Gotovo. Što da radi? Tresni rukom. Ajde! Nego šta, nego gotovo! Šta ste mi napravili? Izvini, nismo mi slale poruke. Pa zaboravili da izbrišite. Ma, sram te bilo. Bili ste u pravu, srce vas je ujela, uopće ne znam kako ste do sada uzeli. Uzeli nogu u dupe pa na... I ostavi mi kofer ispred vrata. Nije normalno. Ja sam došla se pozdraviti, moram da se vratim na... Šta ćete s njim da napravi onakvu scenu zbog jedne poruke? Šta ćete od što? A što ne ostanete kod nas dok se ne znaš? Te da spava čoveč. To kod mene u sobi. Neka mi ću, ja ću kod Maje i Anje. Zreloj ženi je potreban mlađi muškarac. No ja te sminka volim starije. I sponzoruš. Pa nemoj se takve suprotnosti se privlače. Umora sam laku noć. Laku noć. I nemoj da mi dišeš za vrat. Kad ste tuširala posle? Prekjuče. Tiša! Buđenje! Ajmo, devojke, ustajanje! Istino, mama. Kako sati, bre? Pola sedam, ajde požur. Čeče, kako da. A što ovo miriš? Pa nemam pojma. Evo, spremila sam i kiflice sa sirom i kroasane. Smiljka, svaka čast za 30 godina braka nisam vidio ovakav doručak. Da se prenemažete. Ja im stalno spremam i palačinke i uštipke. Ali mama, tvoje nikada nisu ovakve. Ne, ne, suđere nazivaš uštipcima. Jela, ždrali ste ih, a? Ja smo bili gladni. Služite se, samo napravit ću ja još. Smiljka, ja bi se spavala noćas. Ja sam to na brzinu smučkala. Ne čuješ, Vera, na brzaka spremila doručak. Pa ja sam intelektualac za to. Ja sam intelektualac. Uzmite, Vera. Ne, meni to teško, ja jedem lakšu hranu zato. Lakšu hranu? Po nomad kad si napravila pogaču, mogu si iz haubica da izbaciš. Sada smo bosakom, super, Smiljka. Samo vi jedite. Vi na moj kazan, vidite. Ne znam kako da vam zahvalim, Vera, divnu porodicu imate. Sam kreten. Ovo je prvi put da se ja negde ne osjećam suviše. Ajmo, jesi gotova? O, i mačka koji ide prva brzina. Levo gore. A kočica? Desno dole. To je gas, Maco, učili smo, kočica u sredini. Pa kad ima papučica, može orgulje da sviraš. Tačno, Maco, uzmi papučicu. Pa šta si se obukla kod ideš Vera, na štajgu? Vera, pusti dete. Ma nije nego mijenjač. Ma brisači, litri. Srećno i da položite. Mnogo su mi lepe. A da ti malo ne preteruješ, Smiljka, a? Koliko džubrata u kući, čudo jedno. Ne vidite više da sređujete, mi smo navikli tako i ne volimo da se menja. Čudva, živjeli smo svinco, obožavate, Smiljka, Smiljka! Kako se dereš, budalo! Vera, vidi ovo, molim te.
Šta gaće? Da, gaće, ali ispeglane, smiljka, preporodili ste mi gaće. Nisu videle peglu u svom životu, hvala vam. Nema na čemu i drugi put. Veliki je magarac onaj vaš Jovanović. Jes. Šta vi pričate, divan čovek? Smiljka, iz naše kuće su buba švabe pobegle zbog nehigijenskih uslova života. Boga mi sad će da se vrate. Ne budi pakosna, mogu da vas poljubim? Koju ćeš se da ljubiš? Pa mene. Da si depilirala noge položile, pa ti da si skinula brkove. Kako pamete što si izgazila infektora? Pa da li okinule, glupače? Mama! Majo, nemoj da se sekiraš, ja sam 8 puta pala pa sam se udala iz cuga. Ali za kretena! Da sam se nabokala. Fantazija, ti šta te legnu u uširkanu posteljinu? Kako mi je leglo ovo masno? Pazi samo da te ne straviš log zbog holesterola. Veraj, uzmite i vi malo. Na meni to teško, ne mogu. Ajde, dođite onda na sekund. Što? Da nas slikate. Dobro. Šta da slikam? Pa nas, malo porodična atmosfera, dobro. Jedemo. Ajde, samo se namestite. Dobro, jeste spremni? Spremni! Osmeh. Tičica! Ništa ti to ne vredi, ima da bazdiš na Lukčinu dva dana. Dobro smo vas, Milika. Dobila više komplimenata nego ja za 30 godina. To je jedna žena. Ona, banalni manuelac. Tajac. A onda se pojavio hrabri lovac, skočio kroz prozor, izvadio perorez, isekao vuka na pola, a iz stomaka izađoše bakica i crvenka. Što je nisaš vakala? Jeli, da li je moguće da vas dve kobiletine slušate priču o crvenkapi? Kako nam nikad nisi pričala? Ja, nisam pričala. Smiljka, majke, mi pripučujem za crvenka. Duša moja, Vera, Vera, stvarno, ne znam što da kažem. Ona mora da se vrati kod vas. Ne dolazi u obzir, troši lepiletinu, drži klinicama do poslu nastavi seks. A tu su vaše bolesne fantazije, njoj je mesto pored vas. Ja to ne mogu da gledam i bez obzira na osjećanje imam jesme dostojanstvo. Čoveče, ona meni rastura porodicu, razumete? Ko vam kriš, što ste zadržali kod sebe? Ako je ne primite nazad, ja ću vas poslati u ludnicu. Stvarno? Najuzbiljnije. Može, ali ako promeni svoje ponašanje. A što da najurimo, Smiljku? Ne da najurimo i pustimo da ode. Ma kakvi tamo, što se namikom nispegla negaći? Mi smo i pre bili normalni. Mi normalni, no, tako je dobro. E, malo preterujete sa njenim kuvanjem i spremanjem. Tu će trajaš dva dana i ajde. Nije tako. Sve, dajte stvar vaspitanja. Nešto da budete sebični, ona ima svoj život. Jovanović, kad se uveri da ona nije koka koja troši piletinu, on će da je primi nazad. To mi jeste što, on tek treba da se uveri. A kako se ona to promenila, Molicu Lepo? A kuva čisti sprema, žena ne izlazi iz kuće. Vera, vrati Smiljki brushalter, ostaje kod mene u sobi. Vera, gde je Smiljka, kupila sam je kondome. Vidio, kako je kondome? Ne razumem šta ne valja. Preki se. Smrdi malo, znaš. Kako pravo odvratno. Pa kako odvratno, to je mamin recept. Ma preživet ćete bez jedne večere. A šta ćete za doručak? Može nešto iz pekare? Tačno, može burek. S mesom. Daj, Smiljka, šta se nerviraš bez veze? Šta te boli? Ajde da nam pričaš o onoj guski što išla na plastičnu operaciju pa se napravi na rizu. Misliš ružno, pače, ne mogu, Majo, izvini, nikad mi se ovako nešto nije desilo, ne znaš šta da radim. Pazi, Smiljka, sutra je Verin rođendan. Sve? E, ajde da napraviš tortu da poentiraš. Kakvu tortu? Pa nešto smisli. Sad ću da idem da pogledam mamine recepte. Ma neću da govorim sa vama. Jovanovića, to je bila klasična nameštaja. Uf, nameštaja. Ona vas voli, teško ćete naći bolju ženu. Što, a što mi fali? Domaćica i ona je sipala sirće u večeru sinoć. Nisam vratila. Smiljka, ne interesuje što se vraćaš u 4 sata ujutru i što trošiš 30 kondoma za večer. Ja te volim. Šta kažeš? Volim te. Ne to ono prvo. Ne zanima me što si kod Miće ostvara brushalter i što za noć trošiš 30 kondoma. Ma kakvi kondomi, kakvi brushalter? Samo da valim ti. Sram vas bilo da vas sram bude. Pa nema, volim. Napravila sam ti torbu. Ali si stavila ananasa. A koliko? 750 grama. A orahe, a jaja? Da ste mi kupili za rođendan. Ah,
pola četiri. E, pa to je tvoje liberalno vaspitanje. Izvini, ja sam uvijek bio za čvrstu ruku. Ti si bio za čvrstu ruku. Vidi, bogat je koji je dovezao komšinu. Prevera, kako te nije sramota? Dete ti nema cele noći, a ti tračariš. Ajde, čuti, tamo i zovi. Zvaću. Opet ti nedostupno. Ima da još išam onu njenu kosurdeč, ona meni ovo namerno radi. Polako, najpre da analiziramo situaciju. Ajde. Otišla je od kuće u 10, to znamo. Sada je pola četiri i to znamo, da vidimo šta ne znamo. E pa ne znamo na kojim sam ja drogama bila kad su s tobom decu Vera, pravila. Vera, možda je se nešto desilo. Čuti, tamo budi Anju. Pa ne znam, pa stvarno. Znaćeš kad ti isprekijam već. Neće da sarađuješ, jel? Pa tada se pola, mi se ne znam, mama. Pa nađite iz njenog imenika. A imenik, kako je, nađite ga i mogu sad da spavam. Može se. Vera, dođi, molim te da vidiš ko je doveze Jovanović. Dorčalski, samo Dorčalski. Alo te, bra, čo mi ovde? Vdeo, ša ima? Rgijeo? Jel to ona Cava Maja? Nije. Voždra tebra. Zemunski. Ćao, šećeru. Gde je deca? Munze koza? Šta se radi tamo? A, Dunka. Jel tu Maja? A nije. Aj, pozdrav. Imamo tri orgije, dva duvanja, tri kuliranja, nikog nije da pomene. Pa moram da je tražim. Gde ćeš? Pa na plavom osu. Ćao, ljudi, što ne spove. Mama, ću kad me ukropati! Nemoj šuta mi se dereš, nemoj se čovjek od vas da izađe. Ja ću mi ću povuditi, ti jasno koji propalitet držimo u kući? Nemoj tako, vidiš da se kaje. Čoveče, odlepili su katastrofa. Što ti ne obučeš pidžamu kao žena? Pa stvarno mi nisi jasno, ću Majo. Ću ti spao. Pera, nemoj tako. Jedi! Vera, znam da jedi. Sam... Ljudi, jedi! Da mi se javljaš svaki 5 minuta, jesi razumela? Razumela. Molim! Razumela! Jo, Kiša, stvarno, ne znam šta da radim. Ja je kažnjavam, ona muti. Kako muti? Pa tako lepo postane otporna. Ja opet kažem, ona opet mutira. Mislim da imam neki podrum da je vežem na jedno 2 godine, ovako nisam pametna. Ima jedna kazna gde mutiranje ne pomaže. U stvari ne pomaže ništa. To ti je robija nad robijama. Šta, neki prirodni rad? Ima i to. O čemu govoriš? O braku, sestro, o braku. Ne razumiješ. Ništa ove luftike ne smiri ko brak. To im skreše krila, ubije iluziju, uopšte volju za životom, milina jedna. Najbolje, dete više nije tvoj problem, nek se onako, što je uzeo, razumiješ? Kako, Maja da se uda? Ona ne mora, može ovako da orgije, šta fali? To je važan korak u životu. Zato ona ne sme sama da bira za koga će da se uda. Ima prava da bira za koga će da se uda. Jesi ti sama bira? Ali meni je pokojna Mileva puno pomogla. Izabrala Miću, šta fali? Gde ona da nađe Miću, kome da je uvalim? Smiljka, videla sam vas noćas. Jeli, pa dovoza me moj šurak koji mi je pošeno godi sam lever. Pa tačno, zaljubila sam se u drugog muškarca, ne znam šta da radim, ne mogu da pijem, ne mogu da jedem, ne mogu da spavam i ne znam šta da kažem. Da kažete istinu. Pa, kome se još govori istina, srce bi mu prepuklo, plus bi me prebio. A šta vas je privuklo tom novom čoveku? Pa vidite kako, da vam kažem, mene su od malih nogu učili da je seks najvažniji u tačno, životu. Tačno, to mene i Mić održava, vidite. I da je za ženu bitno kakva je u krevetu, da muškarcima nije bitna ni naša pamet, ni naša duša. Nije, ali ovo je drugačije. Nije, ali hoće posle seksa ponekad da priča. Ja se, naprimer, nešto želim, on svetlima glami viče da je. Šta ćete sad? Pa ja sam mislila da ja pobegnem, a vi to da saopštite mamu. Ma kak, vi ne dolazi u obzir, što žena mora sama da uradi. Pa kako sama to da uradi? Ej, moje sunce, napravi se delimo nadi, ide da popiješ gore srcom. Srce moja, ide ti napraviš na nožice. Gore srcom, gore srcom, gore srcom, gore srcom. Zaljubio sam se smrtno u drugu. A što ste onda s Miljke pravili limunadu? Pa grize me savest, a što me više grize savest, to sam sve ljubazniji prema njoj. Da joj kažete isti. To je normalno, pa da me prebije. Elda, šta to ova nova ima što Smiljka ne? Vidite, Smiljka stalno misli o seksu, potpuno je zapostala duhovni život, osjećam se kao seksualni objekt. A da li vas dvoje razgovaramo? Razgovaramo. A o čemu? O šneno klamiramo nadi. A nemoj da mi vrištiš stvar, još nije gotova sina, da okupaš, da ga obriješ, da mi bude ko lutka. Jesi razumela? Šta, devojka? Ma ekstra. Ma nije kove današnje, samo je knjiga interesuje, da ne veruješ. Kad vidi knjigu, mora da je čita. Ma to jače od nje. Jesi li sigurna? Sam razmislila i nema nazad. Maju. Nemoj da kukaš, ne ide na gubilište, ide predolka. Upropastit će moj život. Dečko fin, filozof, lepko lutka, stiljiv kod devojka. Da nije ono. Kiča kaže da nije. Molim, samo da zajavim 5 minuta. Ova tišina, užas, bolje kad urlaju. Ja posle padne kinte za pijusku. Šta li su sad smislili? Majo, pilema, ljubite tata. Joj, prolećemo u Belorublje. Ma jok, eventualno ako te pošalju katolički internat, a tamo su ribe zakopčene do grla. A zato su im leđe otkopčene do guze. A znaš zašto? Zašto? Zbog bičevanja, seko.
Ušto me ujeda. Ako treba da ujeda? Tere je ono moje buavnije. Biće, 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 biće. Znači, udajte majke. Tiša, ona još ne zna. Jel' trudna? Boga mi, biće trudna. Tako smo mi udali za ovinu malu. Aha. Bilo ili ona u brak ili mi u ludnicu, pa ispala oba dvoje. A jesu se sad razveli? Ne, ne, ne razmišljaj o razvodu. Aha. Sam u bistvu ponekad, ali o razvodu ne. Što me štipa. Ako treba da štipa. Važno je samo da mu slomi kičmu. Uslov za dobar brak je da mu se slomi kičmu, a on kao odlučuje, njene poslednje. Ti kažem, polomit će ga Maja ko zvečku. Kažu da se obučem konzervativno i pristojno. Dobro, čemu je problem? Pa nemam ništa, ni konzervativno, ni pristojno. Neću da se ženim. Dosta, brakče, rekla sam ti da ću te ženima kod opet uvati. Su te uvati? Jesu. E pa, ostalo, brak je divna institucija u odnosu na instituciju u kojima si do sad bio. Samo da viš koja je riba. Nam devojku. Ono džubre. Podigni malo šiške. Eto to. Ti samo čuti da pomisle si normalan, da ne uplašiš dečka. Od mene se neće uplašiti sigurno. A, užas. Pa to ti je kao pristojno i konzervativno. Slušajte, dolaze nam važni gosti i vas dve treba se ponašati da je konzervativno. I pristojno. Ti, Maja, da gledaš u pod i da pocrveniš. Kako to misliš da pocrvenim? Ovako. Mama! Znači, ti ima samo da gledaš u pod, da vičeš tako je tetka i da pocrveniš. Kako je pocrveniš? Ovako. Da vidim. Mora još malo. Tetka! Mora još malo. Vera! Evo i... Čekaj, Mićo, nemoj, ja ću. Molim te, stani, ja ću. Nemoj ništa govoriš. Dobar dan, ove drakče. Pa Majo, ovo je naš drakče, drakče, ovo je Maja, nije što je naša li je prva liga. I naša devojka je prva liga, mesto je ne drži, prava vila, je li tako? Vila, vila. Janjo, jesi našla to slatko? Ma nisam, nemam pojma. Ajde, traži tamo. Pričajte vas. Ma čemu da pričamo? Što ste stidljivi, pitaj što studiraš. Šta studiraš? Druga godina. Druga sam godina. Evo, što radim, da ga namažem na levo? Ne lupete, malo je priglupa, Maja pametna za ove. Pa vidim, devojka se dopala momku, momak devojci, mi ćemo da platimo šatori, muziku i hranu. Ajde sad vas dvoje, pričajte malo, prelazimo u dnevniču. Imaš pljugu? Ajde ću ovde. Dokle ti tunjava ovaj drag? Šta radiš? Šta kao seli zajedno? Čekaj, ti dopuštaš ovo? Ja ne znam šta da... Strano zbira. Čuti, Anja, da i tebe ne udam. Koga da udate? Ima dragče brata, prva liga. Ovi rešili da nas venče. Pa si gledaju kroz slučavnicu. Pa šta ćemo? Da ih ložimo. Ajde sam. Jao, dragče, kako sam srećna. Ja sam srećan. Beži, pa polako. Šta ju radi? Pa si ušta se ne vidi, otišu. To je ljubav na prvi pogled. Dragče, uzmi me. Mi će udati smo čerku. Vera, prio. Daj šampanjac, šta si se ukočio? Pazi, sad će da uću. E pa čestita, pa nekaj se sveli. Zekice, pa kad nam se seliš? Čim dobijem prstima, odlučili smo svakbe ili Sheraton u salunu ili Ricu u kanu. Upani si ti ludar, daš te treba. Ali žalite Kristin Dior i Dolce Gabbana, sve jedno, samo ima biser. Tetka, meni je ono Valentinovo odelo. Šta je Valentinovo? Odelo. To ću da zatvorim kreditom, ostaje mečanica, zlatne pozemnice i limuzina. I šta ćemo radimo? Pojma nemam, ti si tele da daš čerku. Ej, nemoj zaboraviti vatromet. A? Kakav vatromet? Bengalski i crveni tepih. Za koga tepih? Za kumove, odazovem drakčete. Ja jedino da prodam bubrek. Pa nije loše, zove vidi pošta. Kako mi će po zelene ako sam rekla za vatromet. Ja lako, ti smijeću malo, Vera, ćete provali. Ma nemoj. Šta? Ona se zaljubila u drugog. Kako vas nije sramota da lažete? Ma rekla mi Smiljka. Znate kad ću da vam platim terapiju? Nikad, lažovko. Evo, stanite ovdje i slušajte. Jeste spremni? Spreman. Dobar dan, Smiljka. Ubi me griža savesti, on voli mene, ja volim drugoga, ne znam kako da mu kažem. Jeste čuli, sad vi njoj kažete. Sve sam čuo, nevernice, i ja imam drugu. Volim? Kažem i ja tebi da imam drugu, nevernice. Znači ti si mene prevario? Jesam i ti si mene prevario. Jesam, e pa onda ja idem. Idi. Čuš što ti kažem, idem. Čuš što tebi kažem, idi. Čuš što mi kažeš, ja odo. Znači nisam malo pretjerao. Malo jeste. Mogu da spavamo do izbeđenja. Nije. Maja, sine, što ne spavaš? Ne mogu bez drakčeta. Ej, lakše malo. Čuti, malo maš u sobu. Pa si ti normalno davče čoveka. Neće ono dobro da izađe, lepo sam ti ja govorila, Vera. Ti mene govorila. Neće se i o tebi, ili tako, Miću?
E nije, šta ti im kažem, da sam se šalili. Vidi kako se deca vole. Nek se oni vole, samo da ne se dovedu do prosjačkog štapa. Eto smo se prešli iz ledržnog. Šta je tu, moramo da im kažemo da nisu jedne za drugo. To da im kažem. Pa bolje nego da im kažemo da smo slepci. Deca, dođite malo vamo. Šta je bilo? Da se malo konsultujem. Ajde, dolazi ovamo odmah. Ajmo civilizovati. Ajmo, baš toliko hitno. Hitno si, svaka čas kao da smo na železničkoj stanici. Ajde, tetka, brzo imamo posla. Ne čujem, šta je bilo? E pa, deco, mi smo malo razmislili. Malo smo razmišljali. Hoćete da nam uzmete astru? Ne baš, vidi, Drakče, sine, Maja je dobra, samo je što se kaže. Pajdara i Lenča. A Drakče ti je Maja duša obična lopuža, nema veze s filozofijom. Meni baš ne smete, ja se baš ložim na Drakče. Ja volim što je Maja malo slobodnija. Kaži mi. Šta da kažem? Ja ću da kažem. E pa, deco, mi smo malo pogledali vaše ideje za venčanje. Da? Sad li se ovo treba da dođe do nekih modifikacija? Šta? Pa tako da ne idete u solunski Sheraton, nego u kafanu Liande. A umjesto Dolce & Gabbana ima divne Pritexove venčanice. Kako pričaš da piću? Moramo biti malo ekonomičnije. Prvi se venčamo, onda štede na nama. Tetka, ti si igraš s mojim osjećanjima. Sram vas bi. Majo, moraš razumeti, nemamo par. Kako nemaš da se foliraš? Izvini, Majo, ja sam imao dobru volju, ali vidiš da ovako ne ide. Sela vi možda u nekom drugom životu. Drakče! Drakče! Kako je on pleša, pa šta ti se? Razumeš, Majo! Šta ste mi napravili? U najboljoj nameri, Majo. U najboljoj nameri ste mi upropastili budućnost. Bolje ti ovako, viš da neke ološ. Meni je Drakče super. Šta kukaš, znači ćeš drugo. Hoću Drakče, Drakčeću. Majo, sine, šta kažeš sedna dana za dve osobe na kopalniku? A može 10. Može, ali bez Drakčeta. Dogovoreno. Majo. Za Oskara. Meni Žurka bila super. Ono groblje super, a hitići frajer u somatskim sakojima koji je retro. Ja, kad se smanjali onim filmovima, budi Alan Švujšuga. E, ali oni se možete startove koji tebi. Šta čekaš tipa koji se zove Spira? Halo, ko je? Ti si zvirao. E, slušaj, ja sam ono večer malo pijena, molim te još mi zoveš. Ne mogu da verujem da li sam u telefonu. Nisam od Goksija. Koji si ti promet? Halo? E, Spiro. E, molim te, zove me kasnije, ne mogu sad pričati. Ma, te gadiš mi. Pa bio zabavan, niko mi nije startao od srede. Ne mogu da verujem. Šta ti si ga onako škartirala? Pa ti si mi rekla. Pa što si me slušala? Zato što ti verujem. Pa zašto mi verujem? Zato što sam glupa, mislila sam što manje grudi bolje drugarica. Nije nego što veće grudi, to manje mogu. Ma sam završila s njim. Ja kažem da smo završili, nema više slučajno, si me zvala Ološu, ja ga... Teteko! U, kakav sam danas dan imao na poslu. Kažem, imao sam težak dan. Ti znaš da smo mi razvedeni? Znam, pa šta? Pa mi se onda obraćaš. Jel te opet zvala ona žvalava Nata? Misliš, profesorka Nata, ona čije su deca na švajcarskim koleđima, koja je jedva završila fakultet, ali je maznula muža ministra, ima kuću, da se izgubiš u njoj, e, ta Nata me jeste zove. Dakle, majstore, da te ubije u pomoć. E, čim padne u depresiju, ona mene zove i onda je super, vidi na šta ličim, dosta mi je svega, nema ručka. E, zdravo, Majo, kakav sam danas dan imao katastrofa. Šta je kakav si dan imao, ti primećiš da si me nervozna. Jela, što? Prodala me ona đubre. Ko je? Maca, aj napolje. Majo. Šta, Majo, napolje? Ne lupaj tim vratima! Kad ti budeš kupila ta vrata, onda zapovedi kako da se zatvaraju. Zato to veže ima. Kada ti budeš kupila ta vrata, onda objašnjavaj. Ne mogu da slušam. E, mi smo te rodili, ima da nas slušaš. Ja sam rađala, a ti si potrošio dva puta po tri minuta. Jo, kakav sam dan imala, mene nije... Što si udara? Što se dere? Zbog žvalove Nate bi je dete. Sama je tražila. Ti nisi normalna. Ja sam ih rodila, ja ću da ih pobijem, batina iz raja izašla. Hoće to skoro, upiškiću se. Ili gore kod Jovanovića. Vera, ti stvarno nisi pri sebi, šalješ dete kod seksualnog manijaka. On je sad u mirnoj fazi. Janjo, izvini, pogrešila sam, izađi, molim te. Janjo, jednoga dana kad mene više ne bude bilo, setit ćeš se ovoga, bit će ti žao. E pa neću. Hoćeš mama da ti spremi palačinke ili da ti... Ti vidiš kako je to đubre? Hoćete biti ljubazni da pustite tu haljinu? A nećemo biti ljubazni, hoćete vi da je pustite? Pustite haljinu. Ja sam je prva videla. Ja sam je prva videla, pustite haljinu da se ne posebno. Ja sam je prva videla. Nisam problema, mogu da vam pomognem. Hoćete da kažete ovoj polomljuši da pustite moju haljinu? Takve haljine ima koliko hoćete. Super, daj ti ih njoj. Ja hoću ovo. Sve sve iste. Ja hoću baš ovo. I ja hoću pustiti haljinu. Zvaću obezbeđenje. Ma zovi koga hoćeš, pustite haljinu. Sada je pustila me grom, udari krava na nogata. Gusko, kokoško, ovco, zmijo, idiot. Devojke! Šta je bilo? Nije bilo ništa, nego marš napolje. Što ste kaže, marš napolje! Ostavi haljinu! Znači, Janja te je iznervirala, pa si joj pokloša Marča. Hoćete vi kafu? Nećemo. I u čemu je problem? Pa udarila se. Što, nisi je dovoljno jako? Ma i sve snage. Super, pa šta tu ne valja? Nikad je ranije nisam udarila. A žao ti je što je nisi ranije tukla?
Kičo, kakav si ti skot. Što treba ti bude zahvalno? Kako zahvalno? To je za njeno dobro. Pa ja u životu nisam digla ruku na svoje dete. Pa ja, nemoj dižeš ruku, kajš. A ti misliš da je normalno tuče deca? No, izvim ti detinstvo bez batina. Jeste. Čekaj će se sad će kad porastu, no, to su prevera najljepše. U potpunosti u pravu. Mićo, ne treba da nas grize savest, šamar je bio za Janjino dobro. A ti to sebi persiraš. Primena sile je takođe oblik komunikacije. Tačno, s naučne strane. A šta nauka preporučuje, šaku, motku ili oklagi? Ne, pravi pitanje. Pusti ga, kiđu, viš da provocira. Sada ti kažem, s moje tačke gledišta, ti si loš rod. Jao, ko mi kaže. Ostavila sam tamo Mićino nasleđe, ona da me istera iz prodavnice, još da mi skine dečka. Ali se sviđa taj Spira? Ma kako? A Maci? Samo me loži. Pazi ovako, sakriću ID i poslaću Spiri poruke u Maci. Eks. Za ono nije bitno što priča, važno što piše, i ako se budem operala, to je foliranje. Otko ti broj? Pa zvame. Majo. Ajde, izađi malo napolje. Što? Izlazi. Sve tu. Čuješ što ti govorim, izlazi. Hoće te bije. Šta lupetaš? Koga sam ja udarila? Mene! Pa Janjo, ja sam upravo zbog toga došla. Htela sam da ti objasnim. Jesam tebe udarila za tvoje dobro. To će ti biti najlepša uspomena iz detinjstva. Ne lupaj vratima! Ne, gospođo Vera, mi moramo ozbiljno da razgovaramo. Vrata za ekskurziju. To može do kraja meseca, nego radi se o vama. O meni? O vama, slušajte. Mama me tuče i ponižava. Juče me je krvnički udarila. Razmišljam o najgorem. Hoćete da leči majku tog jadnog deteta? Majka tog jadnog deteta ste vi. Ja? Da. Ja sam to morala da iznesem na nastavničko veće. Sve laž. Evo i o tome ovde piše. Kaže, naravno, mama će da kaže da ja lažem, a posle ću dobiti još batina. Ja se prisjećam, ne mogu se setim ako možda sam je pomilovala, pipnula. Nastavnice laže! Kako laže? Možda sam te jedan put čušnula. Ja sam vas uvek branila pred onima koji su govorili da vi niste normalni. Mi smo u našoj porodici uvek to rešavali civilizovano razgovorom. Civilizovano, kako te nije sramota da lažeš? Maš, krmačo! Samo ne izlazi čupru! Dobar dan, nastavnice. Dobar dan. Kako nisi čula za Džarmuša? Da nisam. Za Wendersa? Ko je te? Vin, on je stilski neujednačen, ali žanrski koherentan. Ali Budvar? E, on je car. Izvini, molim, moram da to lažem. Možeš da ti isprati? Ne. Oda uklonio, gotovo. Jeste. Dočali. Spiro, bile, ja sam malo stidljiva, ali ti slobodno navali, maca. Dobro. Aj, pomeri se malo. Što? Kako što, pa da sedi. Hajde da prebeži. Hajde mi je fora. Beži, budala! Ja delim! Maco, Spiro! Samo da se javim, nastavite vi. Zoom. Evo, evo. Još nisi lepo. Sad mi jeftina struja, spremit ću i sve što ona voli. Tako, svako mi postane dobra majka. Svakom zalogoj osjetit će moju ljubav. Evo da se ne zagrsim. Biću sve bolje i bolje dok se ne pretvorim u krpu kad vidim šta će onda. A, obrisaće noge od tebe. Ne diraj to. Što? Možeš da uzmiš, ali prvo ti lupim šamarčinu. Pa i nisam gladan. Šta je bravo? Malo sam spremila za doručak. Pa dobro, nisi pa što pomala se trudiš. A cijele noći sam spremila, uhvatio me ortiti. To ćeš da me uhvatiš na grižu savesti, zaboravi, Vera. Ma nije mi teško za moje dete. Mićo, ona je u školu. Čekaj, Janju, duše, evo ti pare za doručak. Jao, Mićo, ja to obožavam. Vera, hoćeš moći sve ovo da pojedeš? E, ko je to asistent Zarić? Ne, pa što? Sigurno sam pala kolokvijum, treba da se javim u kabinet. Pa si učila? Je, sam čitavo popodne. Je li dobro ovako? Super, super. Evo. Izvolite. Izvinite, jeste vi asistent Zarić? Da. E, pa ja sam Maja Milićević. A, čuvena Maja, molim vas, sedite. No, čemu je problem? Koleginice, vaš kolokvijum čita cela katedra. I? Iskida se od smeha. Tako je smešan. Ne, tako je glup. Vi ste, koleginice, toliko glupi da je to očaravajuće. E, nije tačno da sam glupa. Priznajte da ste glupi. Nisam. Ako ne priznate da ste glupi, nikada nećete položiti. Stvarno? 100%. Pa dobro, glupa sam. E, sam sad položila. Ne ide to tako lako, koleginice. Morat ćemo da vidimo i konfiguraciju. Kakvu konfiguraciju? Vaših nogu. A, to.
Zato kolege odbijaju posao u inostranstvu zbog pogleda na vaše butine. Hoćete da kažete da ja polažem svoje ispite zahvaljujući svojim butinama? Ma ne, to je vaš dekolte, da vidimo mi malo toga. A koliko? Za 6. Ovo je za 6 i da znate da ću vas tužim za seksualno zlostavljanje. Pa dobro, prvo da vas seksualno zlostavljamo. A koliko je potrebno za 8? Dovoljno. Maco, to što sam znala, čubre, jedno da stani! Stani, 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 Janjo, evo priznajem, pobedila si, majka ti se izvinjava. Da li nešto želiš da mama učini za tebe? Bilo šta. Pa šta? Sve. A da zamenimo kasete? Ajde. Evo je moje. Evo moje. A šta će biti? Nemam pojma, kaže samo gledanje nacionalne. A pojačaj. Dobro. A sada, dragi gledalci, nešto sasvim posebno. Svi mi grešimo, ali nemamo svi šansu da tu grešku ispravimo. Ali jednoj majci, nacionalni dnevnik je tu šansu večeras pružio. Sa nama je gospođa Vera Milićević, psiholog, majka dve ćerke. Dobro večer. Da, dobro večer. Šta želite da poručite našim gledalcima? Evo, ja sam psiholog, ja se bavim tajnama ljudske duše, pored toga ja sam majka. Kao svaka majka ponekad grešim, dakle ja sam udarila svoju mlađu ćerku, iako je ona to milion puta zaslužila, ja je nisam udarila, strašno je što mi se to desilo. Ja se ovom prilikom izvinjavam, Janjo, ti si divno dete i tvoja majka te mnogo voli. Bože, na šta liči. Cijeli našlo u rumenilu. Dragi gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje Nacionalnog dnevnika. Hvala na pažnji i prijatno večer. Bilo u redu, ja sam zadovoljna. Nemoj da zvoćaš. Koliko će to nije bilo loše? Svi put nema tebi spasa. Mićo, ne možeš da zamisliš koliko Vera ume mene da iznervira. Meni pričaš, kad smo se zabavljali, jedno se čekao 2 sata ispred koza. Ljudi, jeste gledali? Super! Vera, svaka čast! Nemoj joj provociraš. Ma ne provociraš, samo kaže svaka čast. Mićo, nemoj da provociraš. Pa lepo je što si se detetu izvinila pretorina. Čuti, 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 moraš da nije! Ti nisi normalna. Ja koncipiraš? Koncipiraš. Pa će skoro. Ne kapiram što im ne kažeš da ćeš kod Lukinih na večer. Pa da pozovu Luku kod nas. Pa šta? Pa da vidim Miću, Vero, jesi normalno. Žešći plan. I ja, šta to obučem? Nešto seksi. E, Luči, moja dušica. Evo, mama, završavam. E, sad petica, pa da budeš odlična polugođa, jesi sve naučila? Jesam, da. Jel mogu s Lukom u bioskop? Može, viš kako rad pruža zadovoljstvo. E, meni ne pruža. Pa tebi verska ubeđenja zabranjuje da učiš. Pa što sam znala da ćeš mene da nagradiš? A što se ne ugledaš na Janju? Ti si nam dušo ponos u porodici. Hvala, mama. A što sam ja? Ti si splet nesrećnih okolnosti. Kako me nervira, baš mi interesuje kako ćeš da dobiješ peticu. Ma učit ću noćas, daj mi podvezice. Ti normalno, šta će ti? Pa rekla si seksi. Ovo smaranje. E, kažeš da su Lukini matorci normalni nema ljudi? Nema vike. Kako razgovaraju? Pa sve normalno, opušteno, ja meni se spava. Uči, Skote. Pa učit ću ujutru, navit ću sat. Mićo? Šta je? Moramo još jednom. Vera, tretiraš me ko kretem? Kad budeš Spider-Man, onda ću te tretirati kao Spider-Mana, da čujem. Dobar dan, profesorka. Poniznije. Dobar dan, profesorka, ja sam Janjin tata. Ne mora ljigavi je to. Ona mnogo voli vaš predmet, puna je kuća žaba i lukovica. Ja ću mi što, treba kažeš ovako, ona mnogo voli vaš predmet i naglasak na vaš. Da. Ajde, dalje. Ja znam da ona ne zaslužuje peticu, ali ako bi vaša božanska pedagoška mudrost poklonila tu peticu... Dobro, ali nisi dovoljno ljigav. Šta, ja nisam dovoljno ljigav? Jesi, ali nisi dovoljna. Da im osmeh. He? Dobro je. Mićo, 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 ustaj! A, da te preslišam još jednom. Mićo. A, sad mi si budila lovičke, ja zavrat će me zahvati!
se probudila, duša moja. Učim od šest. Možeš biti opuštena na tom pismenom, od toga ti zavisi matura, fakultet, brak, karijera, deca, ti tamo krmačo, budi se! Kakva su bila pitanja? Aha. Puno sam sve to znala. Jeli, pitala za mene? Šta ste joj rekli? Pa vi niste normalni. Jajno, gde si ti napisala? Izvinite, nisam mogla da dođem, mama i tata su se potukli. Što kažeš? On njoj razbio glavu. Pa se to često dešava. Ne samo kad popiju. Moram da porazgovaram sa njim. Nemojte, molim, ja sam za danas sve naučila, stvarno nisam psihički spremna. Svako danas ima decu. Evo je. E, čao, šta ima? Kako je bilo? Hoće biti petić? Pa ne znam, mislim, trebalo bi. Sunce, tatino. Šta sunce, tatino? Daj neke pare možda da se dede. Možda će mi pare, ne. Sačekamo prvo rezultate pismena. Sačekamo, bit će petica ko vrata. Eno, buba švabe, utrije! De? Čekaj, u školi si rekla su ti matorci alkosi. Veri da ćeš dobiti peticu plus i pobegla šasa. Pa kako misliš da se izvučiš? Ja samo nemoći da se brineš, molim te. Dete mi kaže da se tuku i da piju. Pa da li mogu? Da, i treba da porazgovaraš malo sa njima. Ma slušaj, sestro, razgovaraj ti, ja ne mogu. Teže mi pada jedna porlica intelektualaca nego pet delikvenskih. Evo ide. Sedi. Jenjo, duša, ovo je poziv za tvoje roditelje da dođu preko sutra na razgovor na otvorena vrata. Hoću da mi se potpišu, jesi me razumela? Jesam. Pa kako nije donela pismeni? Pa nije. Što? Profesor Štrajko, ne znaš. Važno da ti dobiješ peticu. Da, falsifikuješ potpis, sutra ćeš je vići, ti si potpuno zagrizena. E, pametnije si kad ćutiš. E, možeš da se učiš sa istinom. Jo, ko mi kaže? Mene će da optužiš zato što im ništa nisam rekla. Koliko ti je dao mić? Koliko tebi treba? 50. Drži, ćuti. Ovo ti je super investicija. Ćuti. Bože. Je li, Janjo, su tvoji roditelji fakultetski obrazovani? Jesu, što? Pa ne, malo mi je drhtav ovaj rukopis. Ali ja to oni piju, tata se ubije. Ja, da, izvini, molim te, zaboravila sam. Janjo, su stigli pismeni? Ma nije došla u školu, poludela sam. Nije došla? Pa tuče muž, pa valja dok ne prođu te masnice. Kakve masnice? Eto ko nam vaspitava decu, ići ja kod direktora. Pa šta ćeš ti kod direktora? Kako, šta ću, da se žalim? Ma tata žena ima svojih problema. Ma jako žao, polugoće samo što nije. Ma doneće sutra, mama, dan dva tamo vama, mislim. Kakav dan dva? Ne, none, bubaš fale. Utrije! Majo. Majo, šta je? Da kažem Luki da sam trudna. Mi se sada kresnu. Ma nismo. Pa ako si onda trudna? Pa možemo sutra da se kresnemo, preko sutra kažem da sam trudna, u četvrtak se venčamo i u petak pređem da živim kod njega. A do petka? Pa nemam pojma. A glupo ti je to, pusti me, ću spavam. E, izduvala sam ako me Majo cinkari. Janjo, dušo, prošlo dva, gde su tvoji? Pa trebalo da dođu, sigurno su zaglavili negde. Aha, a ti beš imaš onu i sestri. Jo, jeste, Majo, ona nam je najveći problem. Strašno. Ljudi, nećete mi verovati šta se desilo. Da. Sedmaci napali biologičar koji oteli naše pisme. Da li je moguće? Videla sam tata, ma nismo, ali pošizela sam. Pa onda ćemo mi zvati policiju. Čekajte, ljudi, što vi da zovete policiju? Ako zna kaj ćeš ponovno uraditi pismeni za peticu. Tako je, ništa se ti ne sekire, mi ćemo pronaći te pismeni, imat ćeš peticu na polu. Ko zna ko ih je ukrao? Pa ti si ih vidjela. Jeste li iz daleka? Neće da cinkari drugove, neće više dobra deca da ispaštaju zbog probaliteta. Vala neće, znači sedmaci, pričaj kako se zove. Nemam pojma. Kako su izgledali? Ne zna mama. Nema mama, nego pričaj govori. Pričaj kad ti majka kaže! Vidite, ovaj prvi je jako visok. Oko 175. Oko 175. Kaži, ima jedan crne debel. Crne kose, ovaj drugi je punačak. Kaži za ovom A ovaj kolovođu, treći koji je verovatno kolovođ, on je ošišan u dresu Liverpoola. Reci da je naše dete uradilo za peticu, to kaže. Hvala. Posleće patrolu. Stvarno se ponosam na tebe, Mića. Što? Pa prvi put se ponašaš kao odgovorni otac. Šta je sad bilo? Buba švaba! Udrije! Levo, levija mi! Vjera ide prema tebi! I šta si smislila sad? Znači, ako skočim s prozora, odmah bolnice, pa posete, pa moranđe, jabuke, breska, sokovi. Pa šta treba skočim sreću iz prata? Jo! Šta je bilo? Biologičarka. Požurim, sad je red na meni. Ubijem! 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 Ubijem!
uhvatili. Pa sad nam pobeže. Ja, Dušo, kad je dan otvorenih vrata za biologiju? Sreda u pet, ovaj utorak u pet. Možda u šest ako bude bilo po starom. Ako bude bilo po novom, onda u petak u četiri. A ako ne bude tako, onda u ponedeljak kad god hoćeš. Pa što ne slušaš? Eno, eno, mi se Dušo, lepa puza zid ide. U rupu, u rupu. Drži rupu, zapuši rupu. Ma ne, Vera, mali ne, tamo, tamo. Zapuši rupu. Rupu, Vera! Polako! Ali ima neko da mi pozivim 20 evra. Šta će tebi 20 evra? Pa palim u Kanadu, daj podržite me. Janjo, dođi za trenutak. Što? Dođi, dođi. Ja izduvala sam. Ne zvajke, majke. Džubre, nastavi se našte pljačke debre. Ono čoveče, pustite decu, nisam opljačkana. Odgovaraju opisu, idu sama. Janjo, ja uopšte ne znam, otko tvojim roditeljima ideja da sam ja opljačkana. Ne znam ja stvarno majke mi. Šta s ovim telefonom? Vera, bije Maja slušalicu pa pukuju. Jel da hapsim ili da idem? Dobro, naučio sam ostalom. Što ti ne ideš kad si tako pametan? Zato što su sve one isfrustrirane, treba i muško, ajde čujem još jedan put. Slušajte, ja zahtevam da moja Janja dobije peticu i neću nikakvo objašnjenje. Ne, Olja, ljigavije. Neću nikakvo objašnjenje. Okej, ako ne prođe ljigavo, pređi na agresivno. Nemoj samo ti da me učiš šta treba da radim. Vidim da ne zabrljaš. E da izdržim još ovaj čas. Zaboravit će sve do februara. Janja, gde ti je to biologičarka? Šta će ti? Ona mora da ti da peticu. Pa tata, nije važna ocena, važno je znanje. Učila si, to mora da se naplati, ne brini ništa, sve pod kontrolom, odok da je nađe. E, ovo ti je kraj. Šta je vama, čoveče? Smirite se. Neću da se smirim, zahtevam da moje Janje dobije peticu i nikakvo objašnjenje. Ja vama ništa ne objašnjam. Zahtevam peticu! A da nećete možda da me bijete u glavu telefonom kao Maju? Molim! Sve znam. Ja znam da te piješ i da te muž bije! Ma koga bre? Tebe! Đubre, matoro. O, ti si mi pa mlada. Roze. Nema roze, ima crvene, ima zelene, ima plave, bele. Dobro, daj sve. Vera, smiri se, pitanje neka zapora. Čuti, sve si znala, čutiš ko mula. Lažeš, rekla ti je da se bijemo i pijemo. Anju tuče muž, policija, pljačka. Miću, rekla sam roze. Ko je? Čika, to za Janja ovde. Sine, nije ovo kako od kuće. Znam, ali ja sam došla kod vas, vidite, trudna sam pa da se dogovorimo oko svadbe. A u, čero, ajde ulazi. Roze, Miću. Nema, ženo, sve sam pretulio. Vera, ti bolje. O, gore mi je, plakat će te mi na mome grobu. Pazi, neko izvadio baterije s telefona, pa šta se mi u kući radi? Roze. Pa to samo govnji vam otka, pa da biješ. Legne pored pokojne, alo? Mi legne. A to ste vi, gosan Tozo. Kaka muzika? Ko da plati? Trudna! A nisam trudna, boli me glava. Jesi ti oblačila ovu majicu? Nisam. E onda neko briso pod u muškoj svlačionici. Mala, nemoj ti dam zaušku. Ostavi taj kenzo, gnome jedan! Ej, prvo jahna sad majica! Ti si moja maska mlada na srte, sad dojiš ti kao lučki radnik! Ti ću te veri da nosiš lude mlade! Pa samo gnome, uviću te bre! Šta se delite? Ovo ti maska majicu! Ja u džungli da živim, pa zveri mi se saželile, rekle pustite Veru da popije kafu na mi. Šta ih maltretiraš, deca su živahna. Ma nemoj, varvari su bili živahni, pa su srušili Rim. Ne pričaš gluposti, bili su slatki ko šećer. Ma nisu one batine dobijale na vreme, u tome je problem. Treba ih razdvojiti, svaka od njih mora da ima svoju sobu. Odakle, iz džepa da izvadimo? Da možemo da probijemo zid i od vešernice napravimo sobu. Pa znaš koliko je potrebno dozvola za tako nešto? Znam i kad dobiješ dozvolu treba ti se glasnost stanara, pa onda potpis predsednika kućnog saveta, mi ga nema. Pa Petrović je bio odličan, ali dušman im u glave dođeš. E, nesrećni Petrović, sad je od sveće šiša trava, ali stoka morala baš tu da parkira. Pa ti si ta stoka. Što? Jesi se parkirao na cveće? Pa jesu. Slušaj, što ti ne bi bio predsednik kućnog saveta? Kako to misliš? Onda bi mogli da se proširimo na vešernicu. A ko će mene da izabere, mrze me ko Hitlera? Ti normalna, bre! Uću te sva strada, mali! Miću, moraš da se kandiduješ. Ili stvarno mislite da bi ja mogao da budem predsednik? Pa nisam rekla predsednik, nego kandidat. Ima tu još kandidat. Ko, na primjer? Ja. Tako je, Mića, pa onda je tu borba mišljenja, pa izbori, pa kampanje, dijalozi sve. Tačno, pa ako ste kredarno poverenje, onda je on predsednik. Pa jeste, Ivanović, zato i mislimo da je lepo da se kandidujete, pa nek pobedi ko je bolji. Ja opet ću predsednik. Sad vam kažem, od vas se ne očekuje mnogo, rekla bih tako reći ništa. Ali ja vas neću zaboraviti kad dođem na vlast. Čekajte, čekaj, Perudivo, šta će biti na izborima? No, polako, zar ne mislite valjda da ćete me stvarno pobediti? Ali ja sam čovjek iz naroda, ja znam njegove probleme. Ne morate biti realni, vi ste lud čovjek. Ali to je meni glavni adut i narod je lud.
Jel pišeš? Piše. Dragi prijatelji, hvala što ste došli na skup stanara. Šta kaže? Kaže, hvala što ste došli. Gospođa Marković, kako vam je muž? Hvala, Mića, čuči. Šta kaže? Kako je muž? Hvala na pitanju, još uvek je mrtav. A, će ovo traje. Kaj, kaži što si nazvao pa da idemo? Treba da izaberemo novog predsjednika kućnog saveta. E, tačno, tako je. Kraj je vreme. Do ovde jednom zavlada red, red. Ljudi, nemam vremena, moram ručak. Ja sam rešio da se kandiduje za predsjednika. Bravo, Mićo, ti si pravi čovek. Iz kog ste vi stan? Da, ne dužim, znate ko sam i šta sam. Znate da sam pošten, vredan i radan i da mi je tuđa sreća najvažnija. No nemoj tako, Olja, u životu postoje situacije kada čovjek mora da preuzme odgovornost na svoja pleća. Mislim, što je moj muž, on je stvarno rođen za predsjednika kućnog saveta. Dakle, ja predlažem da ga izaberemo pa se razilazi. Ma, mani me se, brebam. On nek bude predsjednik, samo da imamo ljudi. Jes, pa da mazne vešernicu. O, ja! Vešernicu, on je baš mislio da napravi kutak za decu. A za decu? Ma, ajde, ne, možda. To pa da idemo, ajde. Znači, mogu ja pišem na sednici kućnog saveta. Polako ima ovdje protiv kandidata. Dokle ćemo trpiti moje poniženje, dokle ćemo biti posljednji, dok ovo je do nokata. Do nokata, ja kako dobro... Čista demagogija! Da li ste sa mnom? Hoćemo li da trpimo u stopu iz broja 18, njihov šut i osmanke, ili džubrat s kerovima iz broja 14? Nećemo! To ste mi ovo više, majstore! Majstore, što ste zinuli, bre? Uvijek sam se palila na dikta Trebićka. Uvijek se blesaviš, Kiće, ovo su ozbiljne stvari. Ne znam da li se takmičim sa osvedočenim ludakom. Moraš, ludak će nam maznuti vešernicu. I onda ćemo sprovesti ozbiljnu kampanju. Tačno, prvo da se pridobiju stanari, da vidimo Mićine kvalitete. Evo, Mićine kvalitete, šta lupetaš, Kiće? Dobro, onda Jovanović je me mane. On je lud, Kiće. Dopusti ti to lud, on je opasan protivnik. Jovanović je opasan protivnik, čuti, ajde, molim. Da vidimo kako ćemo da obradimo biračko telo. Ulizivanje, podmićivanje, lažna obećanja. Plus pretnja, plus ucena. Tako je, prvo ćemo da ih zavadimo, posle da ih mirimo. Veš, Mićo, nisi tako glupa. I za početak da organizujemo duel da se vidi da je Mića pametnije. Ajde ti malo da se uljudiš, a ja ću da smisliš šta treba da kažeš. Evo su naši kandidati, neće li sad da su prostave svoje mišljenja. Prvo, kako mislite da rešite problem okrenja u zgradi, Mićo? Ja sam mislio da uvedem interfon. Bravo, Mićo, genijalno! Ma kakav interfon? Ogradit ćemo kuću bodljikavom žicom i pustiti struju, milina jedna. A kao drugo, ja ću da izgradim 50-metarski bazen u dvorištu. Pričate gluposti, dvorište ima 17 metara. Dubine 50 metara, da se ovi zbroja 16 i podare. On je lud, Jovanoviću, vi ste ludi, ti si lud. Ja jesam lud, ali nisam preljubnik kao ti. Preljubni. Ja pričam ovaj. Pa nemam pojma. E sad ćete da vidite. Pažnja, ljubice. Dobar dan. Mića mi je napravio dete i ostavio me. Ja u ženom životu nisam vidio. Ovako. Šta kažeš na ovo, a? Kažem da je podmetito. On je klinički lup. Plus živiš u divljem mraku. Mi smo to pred dečom. Mi to radimo civilizovano. Civilizovano. Ako civilizovano kažeš šta si radio 58. u 14 časova. Ne znam. Nemoj to da se praviš. Posudio si merdevine osobi sa broja 18. Izdajniče. Pa ljudi, čekajte da se dogovorimo o šaftu koji je prepun vode. Zemlju sa broj 40 trpamo naše ruže. Naša ti zemlja nije dobra. Naša zemlja nije trola. Srbija, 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 Srbija. Meni ovo dobro zvuči. Ne verujte ništa, onaj Đukeli Jovanović u toj ludo za ceo svet i da je pravde, on bi bio vezan lancem od 12 cola. Vaš budući predsjednik Miće. Svaka čast. Jeste navežbale? Ovo je bez veze. Da čujem. Ko je najbolji? Mić. Ko je najbolji? Njemu daću glas za broj 16 slovnje spas. Stvarno bez veze. Bez veze, morate življavo, nije parastus. Ajde sad flajere, plakate, ajde, vera, na hodnik, u kampanju. A to je smisli ovaj tekst? Ja. Pa nije loš. E, sad bih ja mogla da idem u basu. Kako basu? Da pripremim teren za tvoj dolazak, a ti samo spremi pare. Kakve pare? Kampanja mora da košta, da sam ja imala para, ja bi odavno bila predsjednik kućnog saveta. Vera, ušta si mi umala. Nekoga i pozvala sam gospođu Marković na kafu. Ono gudava kod nas na kafu. Tačno, ti si kandidat, ima da joj se uvlačiš. Vera, smrzli smo se, nema niku. Ste kilave ljudi moji s kim ja radim kampanju. O, dobar dan, komšija. Dobar dan. Šta kažete vi na ovo? Na koje? Za Jovanovića jutros ga privodila policija, u pitanju je prevara, teško razbojništvo i protivprirodni blud. Ovo je jaka stvar, baš me boli. No, dobro, samo da vam kažem da je svoj sad za struju privezao za vaš. Što je privezao za moj? Sad za struju lopuža krade godinama. Kićo, srante bilo, sve sam čuo, laže Radovane. Ja struju ne plaćam zato što sam se direktno privezao za banderu. Ma nemoj direktno na banderu. Aha, direktno, znaš da je Mića mason. Ne bojim. I homoseksualac.
Može kafica? Ne, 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 ja bi još malo pihtija. Ne mogu na prazan stomak. Molim vas, je li ostalo ovde još kostavčića? Jeste, izvolite. Gospodin Marković, mogli bismo da razgovaramo o izborima? O izborima što da ne porazgovaram? Evo, ostalo ruske salate. Da, izvolite, vi ste već u godinama i moramo da vas zaštitimo od manipulacije. Ima raznih ljudi, gospodin Marković, mogu da vas prevare. Šta nudite? Molim? Mislim, šta nudite? Vi hoćete moj glas, onda mi će mora nešto. Pa nudimo. Miću, kaži šta nudimo? Pa da ofarbamo ogradu, da uvedemo interfon, da okrečimo hodnik. I šta, to je sve? Ne, i da sredimo tavan. A ne, onda nemamo mi o čemu da pričamo. Meni je gospodin Jovanović obećao parcelu na Novom groblju. Ama da li je moguće? Gospodin Marković, pa to ne može ni gradonačelnik. Gradonačelnik ne može, ali Jovanović može. A može li lud čovek, lažete? Mićo, sve mi diraju, ali Jovanovića ne. Dobar čoveče. Čist Marokanac. Odakle ti? Pa nije bitno. Gile, za koga glasaš? Neću glasam uopšte. Ja neću ti. Ne! Sram vas bilo, tu duvate! A gde da duvam? Na tavanu! Kuća se meni gore. Gile, ja bih volio da se ponovo ujedine cepeline. To bi bilo lađa. Pazi ovo. Da-da-dam, da-da-dam. Ebe nađe, da-da-dam. Da-da-dam, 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 stay away to heaven. I ukinuću hip-hop u zgradi. Te to ozbiljno čoveče. Da, ozbiljnije. Kuzi malo, molim te, Onoć. Naspi još jednu, nek ide život. Ali sam umorana, čovječ. Stavi još jednu kafu, da se razmrdam. Dobro. Boga mi miča, ide ti politika od ruke. Pa čovjek se uči dok je živ i kad najviše zna umre. A za koga ćeš ti da glasaš? Pa ne znam, još se razmišljam. Aj, kumim te, naspi još jednu. Reći, otkud vi? Došao sam kod vas da pozemim toalet papir. Ima dole u drugstore. Pa znam da ima, nego mislim se idem kod predsednika što da trošim svoj toalet papir. Ste odlučili da glasate za Miću? Pa sad još razmišljam, Jovanović je interesantan. E pa ga smislite, onda ćete dobiti toalet papir. Znači idem kod Jovanovića. Čekajte, Vera, daj papir. Dobro. Vam treba još nešto? Mićo, neko zvoni, Mićo. Pa otvori. Ali ti! Ko bi mogao da zvoni ovo doba nego ono stok. Ne vas pitam. Radovan potrošio toalet papir. Aj ponovo. Ja, izvinite. Da li imate Renisan, muče me pihtije? Već uzmeni si Renisan za gospođu Marković. A jeste odlučili za koga ćete da glasate? Pa zna se moje, za Jovanović. Miću, ne treba Renisan. Kakav koncert? Da imam neka pljuga košnica. Jeste odlučili za koga ćete da glasate? Miću, Miću. Miću, donesi pljuge. Možda ako ima nešto za duvku, a? Biće, biće. Miću, budi Maju. Da nije previsoko, a? Super, samo pazi da se ne odlazi. Ma daj, kad ja to zalepim, neće se moju. Ja ti dođite gore na tavan da vam nešto kažem. Vera, rekla da ne pričamo s vama dok traju izbori. Vi čutite, a ja ću da govorim. Dođi, dođi. To nije ona fora s bombonicama. Kao dođi ti čika da bonu. Ma bombonice će biti posle izbora. Dođi, dođi, dođi. Ha? Uče drugo ovo da vidimo šta je bilo. Imaš se poplako, bić, ajde mi ću. Drage komšije, došlo je vreme da se skinu maske. Tako je, tako je. Dosta smo mi vama titrali. Znamo sve o vama, ovde sve piše. Da ti mi ću možda malo ne preti. I Radovane, da ćutiš da ne bi pokrenuo ono. Koje ono? Nemoj da se praviš lud. A ono, bilo pa prošlo. A bilo pa prošlo. Jeli, Gile, šta ćemo sa tvojim priručnom baštom na balkonu? Malo zelenila, doplemenimo sredinu. Doplemenimo. A vama, gospođa Marković, muž beše umro prirodnom smrću. Jeste, sirova pokvario stomak više sila. Šta je to moglo? Gospođa Marković, je bio na obdukciji? Nije. Dakle, kao što vidite, znamo sve. I nemojte da vam se desi da neko ne glasa za Miću. Pa dobro, šta je ovo? Klasična uca. Evo, je li to to? Jeste, idemo dalje. Stani! Ime i prezime! Pa Jasankiću, šta ti je? Mora sve službeno. Službeno nego šta? Ime i prezime, molim. Vera Miličić. Tako je, sad glasaj. Kaj ćeš da broješ glasove? Odmah, ti si poslednja.
Ste vas da glasali prve. Sad ćemo da vidimo šta narod misli o nama. Jedva čekam. Rasturiću te. Nikad se to ne. Skoro ovo, ljudi. Samo polako, važno je da bude regularno. Samo da ne bude krađe. Kakve krađe, kiće je proverena žena. Gotovo, prebrojala. Kad pre? Dakle, ovako listići su svi važeći, da se razumemo, nije bilo nepravilnosti. Glasanju je pristupilo 10 glasača, Mića 1, Jovanović 9 glasova, čestitam predsjedniče. Kako jedan glas? Ima Boga! Idemo kod mene svi na piće. Hvala, Vera, predsjednik. Kad će koncert? Mora nešto da se popije. Eto, mene brzo samo da popijem piće kod Jovanovića. Džukelo, sram te bilo. A vas dve, za koga ste glasali? Za Jovanović. E, opet će mi preparaš što grudi rasu do četvorki. A meni da ću da budem student generacije. Marš u sobu. Što? Molim? Čuješ šta govori? Marš u sobu! Demokracija! Pa da li da gospodine Kovačevi? Ne lupaj vratima, stoko! Za koga si ti glasao? Za Jovanović. Pa zašto? Pa obeća mi večernicu da se proširim. Slušaj, mi ću ti se gnjida. Nama brinem o marketinškim strategijama, biram ciljni tako rad. Tako se danas kaže uvlačenje. Može i timski rad. Pa tvoj direktor je pećinski diktator. Nije dačno. Pa to je jedna obična prostačina. Malo bilo što si lagao njegovu ženu dok se on šolerisao, što smo nameštali majine drugarice njegovom debilnom sinu. Sad moramo se brinemo deci njegovih poslovnih partnera. Dobro, kako ne smataš da čovjek iz unutrašnjosti hoće da oženi sina za Beograđanku? Šta sam mi trebao raditi? Pa ti si psiholog, malo da ga išlifujemo. Kako ga išlifujemo? Pa da bude urban, kao oficirsko dete iz blokova. Ti ga nađuš i ja nju majke. A nijem pojme, mi će njega treba da napravi frajer. Ni mogu od sebe, kao mi njega. Kao Vera će mu pomoći. Ne, nemoj mi prići, hoću izdaleka da volim i želim. Ovaka dva, ajde. I jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Jel dobro? Dobro. A kako to sreća može da se čeka? Pa te pesništvo, kad jedno pričaš, a drugo misliš. A, to znači da ako ja nekoj kažem da hoću da je ženim, a u stvari hoću da je vodim u krevet, onda znači da sam pesnik. Znači da si svinja. A, pesnici su gospoda. Ali žene ih vole. Danas smo prošli književno, sutra moto, klavir može, ne mora. Evo ti ovaj papir i da naučiš ko će naš. Naracija je istaknuta komponenta njegovog postupka, dok je simbolička ravan ostala nedorečena. Šta je ovo? Pazi, čim ti spomenu nekog pesnika, ti samo to uvek pali, čizice. Tu ste, sve sam sredila, radiš, ima da te napravim na labuda. Prvoklasnu robu, originalni paćoti, samo nemoj da staješ u mokro da ne otpadne džon. 200 evra plus bosovo odelo 400 evra. Super, radiš, a imamo mlado čovjek iti. Evo. Ne, nemoj mi prići, hoću iz daleka da volim i želim oka tvoja dva, jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. A, Petar Kočić. Mama? ¿Qué te parece este atuendo? Muy escandaloso para un funeral, hija. Meni se ovo ništa ne dopada. Pričaš odlična serija. Mene to ovo se radiš. A, pa ti bi mogao polako tražiš novi posao. Gde je Vera, kako? Mićo, Vera, kako ide? Ide. Hoćete ja da ga išlifujem? Ti da se petljaš. Na meni je nešto da uzmeš da učiš. Ako hoćete, ja ću za 3 dana da ga preporodim. Za 3 dana? Za 3 dana i 100 evra. Hvala lepo, za te pare ja ću da ga napravim na Errol Flynn. Ko ti taj? Veliki glumac, ljubavnik. Iz kog veka? Nije važno iz kog veka, to je klasika. E, ja sam ponudila, vi kako hoćete. Nema njoj spas. Nema. Alo? A vi ste direktore? Radimo punom parom. Da, napreduje, divan dečko. Samo se vi opustite, ništa ne brinite. Bacit će on Beograd pod noge. Prijatno. A ti nisi malo? A vidi ovo krandelja. Pero pa mi ni suelta ti las cosillas. Porque todas las mujeres me mandan por un tubo. Radiš, a kad dama prilaze... Muškarac ustane, to znam. A šta ću da radim ako nije dama? Svaka žena je dama. Jel, radiš, a sina, ako polovnjača, ne ustaj nikako. I polovnjača je dama, moraš da ustane. Ne ustaj kad ti kažem. Pa dobro, jel da ustajem ili da ne ustajem? Radiš šta hoćeš. Ti bre, kuda si odrastao na Bečkom dvoru, pa ćeš umreti ako ne budeš znao. Idemo dalje. Svako piće ima svoju čašu. Ova mala ti je za voćnu rakiju, ovo ti je za šampanjac. Ovo je za liker, velika. Čaša je za belo vino, mala za crno. Vera, svi civilizovani ljudi znaju da se belo vino pije iz velike čaša crno iz mali. Jel to te naučila guvernante i sama male koje je tvoj otac plaćao? Moj otac je bio kožarski trgovac, mi smo imali klavir, a tu su trčali u kurus. Da, klavir koji je on dobio na kocki, posle je nasađivo kokos. Čekamića, iz koje onda ja da pijem vino? Pa kad ne znaš, nemoj ni da piješ. Šta je bilo? Samo da znaš, ponuda još uvek važi. A
kako stoji sa književnošću? Onako, ali bondom katastrofa. Tu je sestro mnogo tanak. Ajde, Mić, ako Boga znaš. Evo, ajde, radiš, nema da se stidiš, kolutka. Ne znam da mi rukave nisu malo kratki, a? To je takav model, drži ruku malo da. Ovako da se rukav nabore. Sad se nosi malo. Kratko. E, donela sam u Živanoši, gratis ako kupi 20 pari čarapa, onda će jeftinije dobrać. Radiš da si ne kao Saliveno. Dobro, tetka, kiće onda tri pare. Ma, ko je Ralph Flynn? Ja ću. Halo. A, vi ste direktore. Opa, napreduje, ma pametan je, radiš ako pčelica. Za sutra uveče? Biće, biće, ništa, ne brinite. Doviđenja. Pa šta je bilo? Našli smo devojku, stara beogradska porodica. Radiša, sutra uveče premijera, jesi spreman? Jesam, čekam, Mićo, ali moram još frizuru. Zoki bu raziru šta god treba, ja kad proknjižim nešto, ne možda uvatiš ni za glavu, ni za rep. Fiktivni poverioci, lažne profakture, a kamatu kad zategnem, kičma puca. Šta stečaj? Kaži si propao? Pa što ne kažeš, bre, ja zapet, mora da se nosiš malo. Mićo, ajde dođi malo. Jeste mu objasnili komunikaciju? Mm-hmm, jesmo, dođi. Evo, idem. Gotovo, nema više briljantine. Ima da mi mirišeš ko ruža. Radiša, sine, ti se samo smeši. Znači, stari, ima ruku pružaš kad oni pruže tebi i stegni dosta muški. Dosta više s tim parfemom. Neka volim ja kad muška razmiriš. Ovo nikako se stegne. Pa baš i ga nacapala. Ako pije crno vino, pije iz veće čaše. Ma iz manje. Da li sam za ovaj malo stagla, pa se stegu. Morali smo kiselinom da ispiramo. Što je bilo? Pa ništa, malo je se proredila kosa. E, ljudi, ja moram da idem, ja ću zakasniti. I stegni muški. Sve sam zapamtio, ništa ne brinite. Da se dopadne. Da, će Bog, da će još malo parfema, a? Ja ću da se ubijem. Nemoj, moj. Dosta više da si vas pitala kako treba, da bi sad morali da je udemo. Još nije proživela. Još nisam proživela. Oni za tebe i za mene će još petora ako mene pitaš. Nije, ovdje ovo. Da je, Radiša, sine. Dobro večer. Evo ja stigo. Ljubim ruke, poštovanje, mogu da sednem. Sedi. Jesam li zakasnio? Pa nisi, pa kako je Vladiću? Nije loše. Što bi rekao pesnik, sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. Bravo, Radiša, znači voliš književnost, a jesi čitu Basaru. Naracija je istaknuta komponenta njegovog postupka, dok je simbolička ravan ostala nedorečena. A kako stojiš sa Pavićem? Naracija je istaknuta komponenta njegovog postupka, dok je simbolička ravan ostala nedorečena, pa i sad. Ne, nemoj mi prići, hoću izdaleka da volim i želim oka tvoja dva, a? Mama, ja se za ovoga nudem, ni mrtva. Što, šta mi fali? Pa šti kaf. Kaka kafa u ovo doba da vi lenim dobro? Hoće da ubijem vreme dok čekam. Imam dobar predosjećaj, skockali smo ga, prošao bi u Beču. Evo, Kića nam je puno pomogla, žena prati trendove. Prati, prati. Evo ga. Alo, kaži, Radiša. Kako je bilo, a? Dobro, dobro, vidit ćemo se. Kako je prošlo, kada će svadba? Ma kakva svadba, zabrljio je do Balčaka, direktor ima u tobe me stavio. Pukli se, jel da? Ti rekla će doći da mole. Ma ko moli, mi ne molimo. Onda lako noć. Nemoj više da mi pomaže, tata vas moli, izgubit ću posao. Koliko Maja reče, 100 evra? Ih, bilo neka, sad je malo više. Pa dobro, neka bude sad 20. Mi ću, kad budeš te ozbiljno da razgovaramo, znaš da je sad. Reci. 300. 300 evra, zelenaša. 150. 300. 200. 300. 220. Dobro, 280, daj se odpali. Dogovoreno, 280, lepo spavajte. Si videla kako se zavrću uši. Svaka čast. Ali te opelješ i... Što? Ubio sam 20 evre. Maja, dečko je žešća sirovina. Ma, bit će dosta posla. Ne da će da bude, ima da se satira. Ajde, radiš, uđi slobodno, šta se stidiš. Devojke, prošli smo bonton, umetnost, komunikacije. Pa, mi će ovaj napolje. A što da meni ne smeta? Ovaj napolje. Dobro. Vidi, Radiša, sve što su te naučili, mi će i Vera momentalno da zaboraviš. Ali momentalno. A ja sve naučio na pamet. Zaboravi, da vidim zube. Šta? Zube. Zube mogu. Mogu. Kreni se im guzu. Šta da vidiš? Guzu. Najavi se malo. Pa ima materijala, samo da ne stoji ko vreći. Sine, slušaj, kad hodaš, vučeš noge kao da si tek ustao iz kreveta. Hoda se iz kukova, nikako iz ramena. I nemoj tako ruke u stelo. Malo ih odigneš, ili jasno? Jasno. Kako izlaziš iz kola? Pa izađem. Prvo izbaciš nogu, onda se lagano izlačiš i stavljaš naočare za sunce. Kako ulaziš u kafić? Pa na vrata, kako ulaziš? Na vrata. A, zastaneš kao da si stalno tu i se igleš ko miše. Digne malo obrve. Šta? Obrve. Ovako? Tako, onda baciš na sto ključeva od kola, cigarete i zip. A sve ih baciš iz glava? A majo, ja ne pušim. Prokušiš i onda vodiš mobil i stavljaš na sredinu stola. Gde stoji mobil? Na sredini. Čega? Na stola. Ljudi, izginula sam, ali sam sve našla. Si imala dovoljno para? Fali 100 evra, vadi. Ma boli? Puc. A šta se brineš sredićeg maja? Daj Bože, inače sam propao. Potraži ti drugi posao za svaki slučaj. Šta si uvukao ovako? Ne znam, brate, meni sve ovo nekako seljač. E, aj samo ne progovore, idemo muvanje ribe, evo ti Maje.
Dobar dan, ja sam Radiša. Ma nemoj, šta si se tako stisao? A ne znam, ja kad priđem devojci, ja sam nekako oduzmem. Pa kad prilaziš ko moron? E, idemo kao što smo vežbali, priđeš ribi, uneseš iz ulice, ajde bre! Zdravo, Pilo, ćemo kod tebe ili kod mene? Eh, taj rod, Radiša. Aj, osta, bole me ruke. Viće, Vera, sprema Radiša. Vidimo. A? Šta ste vi napravili od deteta? Kreten. Ništa vi ne brinite, ajmo. Ma mora možda pušiti. Mora! Znači, čim stignemo, bataš cigarete na sto, telefon, zipoje, nema da radiš lobe! Katastrofa. Vera, imaš nešto za smirenje? Nema, samo fali da počneš da se drogiraš. A boli me glava. Ključe mi mogli? Ovde. Ti se dopade? Super. Znaš što radiš? Ne brini. Cigare! Ruke! Ćao, Pila, ćemo do tebe ili do mene? Vidjet ćemo, sedi malo. Biće to dobro. Pa dobro na ti radiš, hajde palimo. Lepo. Ja sad malo konkretno. Što konkretno? Ovo, Pila. Matu, kad malo bolje pogledaš, ima radiša nešto? Nije loš, sila guzu. Čista desetka. Plus ima stav, dobro se oblači. Naša kreacija. Kako naša, misliš moja? Ti jednu? Neće, mora da je opet nešto zabrljao. Ne si ti pustio njih dve da ga šlifuju, maco. Nakazili, dečka. Miće, veraš da ima nove, sigur radiš. Imali ga. Jo, maco, šta napravio čovek? Zdravo, živo! Hvala na pitanju, raščupale me ribe. Miće, to te dođe 280 evra. Znaš šta radiš, ti si napravio dobar prvi korak, ali treba ti sad nastavak školova. Nemoj samo ti da ga školuješ. Evo, ti ćeš. Njemu treba specijalizacija. Jel tako radiš, a? Tako je, tako je. A gde je Janja? No, Vera, ne veli ti ništa ovakav. A ovo piješ? Mora zbog pritiska. A, otkud ti na tržištu nekretnina? Tu je lova, sestro, nađeš budalu, uzmeš proviziju, mirna si godinu dana. A gdje ćeš da nađeš tu budalu? Pun je grad. Pa idi, mnogo si ti naivna kića. A šta da radim? Jel, jeste mislili skoro da krećite? Misli smo, evo, vlagač obeo probija. Market je propao. Ma ništa mi ne priča. Krvenarija si iskrivila, ne piješ. Užas, grem u ulicu da znaš. Ajde, uložiš gomelu par, opet isto, imaš ovo ruševinu. Isto, da ti komšilog, da ti ne kažem kakav je u Jovanovića, ne znam kako je skinem s vrata, šta da radim? Ma to nije problem, daš oglas, prodaš ovo, digneš kredit, uzmeš nešto pristojno, što tu ima da sume, ja ću ti pomognem. Ajde, kiću. Doću oglas pa da vidim. Ajde, miska, još jedan kaf. Ustaj, mrcino, da me vodiš kod frizera. Da ti ne ustane. Kad si došla, sinoć? Nisam sinoć, nego jutro. Šta ti to na čelu? Koje? Ma neka šljaga. Ajde, preskoči temu. A nabio ti glavna šofer šajemno da bude živahnija, pa ti kod izleži s pitbullom. Nemoj te oblavazica. E, ekstra ti, dečko. Prvo parking na Adi, pa parking na Zvezdari, večeras Osužnički most. Te ga nađe. Noše on mene, Scotty. Znaš kakav je frajer, super građe, super kinto. Mesec dana te gnjavi po kolima, nije ti dao ni fiksni ni adresu. Šta ti uopšte znaš o njemu? Znam sve. Šta? Zovu ga baki. E, ili se krije od zakona ili od žene? Lupaš glupost. A što ga na primjer ne pozoveš u pozor? Jeste, pristane pa da se smorim. To štih proba glupača, ćuti zovi. Ajde, da čujem. Alo, baki, Maje. Super je bilo sinoć. Ja. E, šta misliš da idemo u pozorište? Večeras. Pa da, ma ni meni. Osurnički most. Okej, okay, dogovoreno. E, tačno sam znala. Jel mogu da uđem? Ne, pričajte, slušam. Vidite, što više vreme prolazi, sve su mi draži oni drugi. Koji drugi? A oni drugi muškarci što vole druge muškarce. A, homoseksualci? E, one, vidite, sve nekako više razumem i razmišljam da im se pridružim. Što? Nekako je lakše zadovoljiti muškarca nego ženu, žena su nekako komplikovane. Muškarci znaju da si nikakav i ne može se pretvara. Dakle, našli ste erotsku identifikaciju i ste sada homoseksualci. Vidite, Vera, tehnički još nisam. Evo, stigla sam spomenik da mi digne, šta se naguzio ti? Skloni ste se da kiče prođe. Mogu da uđem? Ne može. Vidi, čovjek menja ogroman petosobni stan za bilo kakav bez doplate, ja mu rekla za tvoj, sviđa mu se. Fantastično, gde je to? Centar grada Avalska, 8 prvi sprat, sviđa mu se strašno tvoj kraj. Ajde, spremaj se, čeka nas u kafiću u Bonđoro. Pa čekaj, polako se saberem prvo. Ima šta da se sabiraš, zove Miću i decu, važno je da ostavite utisak u porodica. Sumnjivo, ko poklanja stan taj kraj? Miće, super prilika, kad se uvoriš ima da želiš. Žurite, šta se vučete? Ja ne mogu dugo žuriti. Pa nemoj, što ti ne možeš dugo? Gde pa mora na parku. Ma na kakve parku? Ajde, Vera, ko žuri zakasnić. Evo, moram da zaključam, čekam ja ceo život. Možete vi malo mene da sačekate. Pa, gospodine... Jovanović. Gospodine Jovanović, dopada mi se vaš kraj. Fini ljudi, miran kraj, a sad prave bazen. Ne, ne znam ja da plijam, ali moj mali je sportista. Kako se zove? Petar, zovemo ga Peca. Ne
Ne mogu da verujem. Jovanović, nema pojma u tome što stavlja. Pusti mene. Evo nas, gospodine Marko, stigli smo. Otkud vi, Jovanoviću, kad su vas pustili iz ludnice? Kakva ludica, šta priča? Pojma nema. A šta se polijete, Jovanović? Gospodja Vera je psihijatar, njen muž Mića plus Maja Janja. To su najgore razlike. Dosta, Jovanoviću. Dobro, dobro. Ne vidite, ja imam jedan uslov. Koji? Da provedemo u stanu nekoliko dana, da vidim kako nam odgovara struktura, komšiluk i tako da. Možete odmah kod mene. Ne, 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 tamo posla do sveđi Marko će... Pa se derete, oni su ludi. Evo da se ne svađate, provjerit ćemo nekoliko dana kod vas, pa ćemo onda kod gospodina Jovanovića. A kakav je vaš stan? Kako znate, to je ipak pet osoba stan u centru grada, dupleks, impresivan klima, džakuzi, luks, ali imamo malo neprija kraj. Ko malo? Pa peci. Ma ženo, moram da se zgodi. Pa daj, zavucimo malo više. Da podilazimo njemu. I treba i njegovo malo što... Moraju da se osjećaju ko kraljevi, oni oko malo iskoko. Ma ima da im titramo. I kad ih zgrabite, ne ispuštajte ih, stan malo da sredite, da operete prozore, mora sve da brista. Dakle, Vera, stvarno si svinja. Kad si poslednji put brisala pršinu, majke ti? E, Majo, ladno će ona tipčina da dovede svog klinca, ja kao moram da se družim s njim. Pa šta ti fali, bar će svaka imati po svoju sobu. E, ja hoću sobu sa terasom. Zašto se ti toliko picaniš za taj ostružnički most? Hoću da ga ložim, neviđeno je zgodan. Vidjet ćemo kad njegova žena polije vitriola. Kune se da nije oženjen. Ušta, jel u decu? Samo da znaš da ja klinca neću da poklonim. Hoćeš, hoćeš. Gde ovo da stavim? Šutni pod krevet. Samo što nisu stigli, požurite to malo. Ako budu zadovoljni, selite se u dupleks. A gde Maja? Otišla mi teku da uče. Dobro večer. Dobro večer, evo mi stigli. Ovo je moj peca. Da ste gladneli? Jesmo. A šta ima za večeru? Kako vam se sviđa stan? Lepo, lepo. Super suvo kobasa. A parke s hrastovina? Čist. A ima vlage? Ma kakve te vam suvo kobasa. Mi ću, da spavam. Ti ćeš da spavaš kod mene, ja i u sobi, a da se Marko će sam. Da ćemo Veru. Čoveče, tek 10 sati. Ja ti, Anja, u principu rano ležem. Što? Idem ujutru na džoging, hoćeš ti sam? Ma ne, pa da mi na pamet. E, imam mi se mobilne. Super, tata mi kupio kod Kineza i stavi tvoj na vibraciju. Zašto? Da me neko ne probudi. I glasi svetlo, ko Boga te molim. Janjo! Molim. Skokni ujutru po burik. Pa lepo spavajte, laku noć. Laku noć. Laku noć, laku noć. Miđo, ti imaš neke karte? Imam, što? Pa ajde, opalim jedan tablić. A? Ajde. Kiče, to su dva nilska konja, samo žderu. Ne mogu da izdržim ni psihički, ni financijski. Stigla. Si dobro učila? Ma, jes. Maja, sva se skocala. Toliko učima mi se precepi dete. Janjo? Janjo? Što? Ovo je neko u moj krevet. Neće ovo je moj. Tiše, malo, tamo. Pa gde ću ja? Tiše! Tata, tata, tatice! Ja čuš ovo. Slušaj! E, Mićo, šta je ovo? Ko je? Slušaj. Nemam pojma. Je li umro ko skoro u ovoj kući? Pa, pokoj, Mileoce je bilo davno. Znači, ima duhova. Gledajte, to Jovanović pravi buku da odustanete, ostana dosta, idiote! Šta se deli? Nito, sire, nemoj se plašiti. Ajde, spavam. A ne mogu sad. Vera, ali imate neko pivo? Bić, ajde mi ću u dragstru po pivo. I neki grickalica ko ima. Uzmi History, dalje. Ovo vam je Discovery. Dalje. Ovo je sport. A gdje su Pornići? Šta Pornići? Na kom su kanalu Pornići? Pojmo ne. Mićo, baci 47. Pojačaj. Vezu, sine, uzmi virš. Majte virš ujutru, zna se šta je jedan. Samo bure. Pa moram tata posle džoginga. Izvini, Petu, spavala si sve. Je s mesom? Pa nisi rekao. A to se Janjo podrazumeo. Gde je jogurt? Imate mleka. Janjo, što nisi kupila jogurt? Nije rekao. Gospodine Marko, kad mi možemo pogledamo vaš stan? Samo da ga vidim da Interkom prima, luks, onako sve. Plus orana ćelija. Izvinite na indiskrecije, gde je gospođa mama? Nemam pojma. A kako nemate pojma? Jedno jutro samo tako otišla. Aha, držao sam i ko malo vode na zadnu. Mićo, imaš pio?
Ej, nema mi smač. Pa 100% oženje. Nije oženje sigurno. Otkud znaš? Ne, sigurno. E, ti si stvarno genij. Pa šta radi? Čime se bavi? Gde stanuje? Ma voli mi uvo, vozi super auto. Kako je ste deči, dobro? Se šta radite? Šta vas boli uvo? Neko uopšte vidio taj stan? Pa nije, ali kaže da ima interfon. Ima kliju. O solarnu ćeliju. Šta solarnu? Ćeliju. Evo ti. Što ne rade ovo? Koji beš? 47, 47. Ti si genij. Ili ćemo da uzmemo kapanu? Hoćemo. Vidi ovo. Isto vera. Pore mi se gledate, a? A zanimam se. Ja sam uzao dva specijala. Koja? Sadomazuje masturbacije. Što se baš dvojica gurate ovde, kod mene gore svako ima svoju sobu? Razmišljamo, Jovanoviću, razmišljamo. A znate li da je ispod ovog parketa sahranjen bivši vlasnik stana? Pokojno mi leo. Leglo zaraze. Raspada se. Plafon prokišnjava, stolarija se... Jovanoviću, sad ćete mi ovde maš kući. To je težak psihijatrijski bolest. Marko, sa vama imam jedan ozbiljan razgovor. Odlično, ja imam ozbiljan razgovor sa vama. Peco, sine, ajde idite tamo kod Janje i Maje. Da se završi film. Ajde. E, nego čujem da ste vi, gospodin Mića, razvedeni. Jesmo. E, pa slušajte onda, gospodin Jovanović ima isti stan kao i vi, samo što vi imate nešto što on nema. Jel, a šta ja to imam što nema? Pa nešto što bi moglo da prevagne na vašu stranu. Moram otvoreno da vam kažem šta se dešava. Hajde, ja sam skandalizovana. Ja molim te, Kičo, pusti me da ispričam, jel mogu? Dakle, vidite, čeka Margo da bismo mi dobili taj veliki stan. Toliko je strašno da ja ne mogu da izgovorim. Ajde, kaži o čemu se radi. Reci, bre. On me ucenio i ja sam u konsternaciji. Izađi iz konsternacije i kaži kako te ucenio. Dobro, on hoće moje telo. Šta? On hoće moje telo. Koje telo? Ne, možda će da otvori muzej voštenih figura. Ne, neće da otvori muzej voštenih figura, on hoće zadovoljstvo. Kako zadovoljstvo? Ovo ništa ne razumije. A on, Niću, molim te zapuši Janje uši. A onda reću ništa čuti. Što govorim, zapuši Janje uši. Šta hoće? Niću, hoće seks. A, seks. Hvala jaka stvar. Bilo normalno. Meni nešto fali, možda ne razumije. Ljudi, neko voli da ga bio, neko da se obraću žensko. Bitno da dobijemo stan. A, hoće da krasne vrde. Vera. Ja sam rešila god me izbacim na. Što ne razmisli, interfon, klima, solarna ćelija. Vi tražite da uprljam obraz, da pogazim čas, da prodam svoje tela. Da, da. Okej, okej, prvo biram sobu. Mi ćeo hoćemo li? Evo, evo. Sve misli one pet sam joj uzeo mobil. Što? Imamo isti debil pomešan. Šta vozi mi tvoje bajke? Crni Audi ima tablice sa 4 broja i 3 antene. Što? Pa da bi pratio berzu. Pa evo isti ovako, pojače malo. Ministar je posle toga otišao da obliže... Ne verujem, nego baki. Koji? Ne ošiš. Čoveč, po njim ministar. Kao ministar, viš da otvara vrata, šofer. Ne mogu da verujem. Ajdemo, devojke, zakasnit ćemo, Vera, hoću da zna da ceni tvoju žrtvu. Ja se hvalim kod te da viču svoju. Ja to za klin, bre. Marko, jeste spremni? Spreman. I sve smanje, baš i super. Sluša, koju peca posla poruku? Kom? Nekom Đuri. Ekstra smo se ovalili čim tata odradi gazdaricu, selimo se kod onog ludaka Jovanovića. Dajme da vidi. Brzo zovi Veru, brzo! Oj, skotovi. Ja sam tačno osjetila, ne mogu da verujem. Šta bilo? A? Mićo! Ne javljaš. A, evo i Janje, kako si družiš? Ima novu kolu. Se ulazi, kaže se, dobar dan. Ne lupaj vratima! Šta joj je? Nevaspitano to. Dakle, muškarci vam se gade. Da. Žene, idemo na fantaziju. Šta fantazija? Pitam ko je u njima. Ja. Ko još? Opet ja. A, izražen libido, vodite ljubav sami sa sobom. Svi ostali su mene podnošljike. Ne moram sam sebi da obećavam brak, imam razumevnje za svoje slabosti. Da. Ne pitan sam sebe kad sam došao kuće, da sam sam trošio pare, a sa interneta skinam pornografiju pa je zajedno gledam. Neće, s kim? A sa sobom. Nema spasa. Što? Upali ste u loše društvo. Što je falio trećeg razda tako sam sa sobom? Sad ću morati ovdje da slušam o vašem detinstvu i pričam o vašem ludom teđi. Što ne promenite malo terapeuta? Tražim pare. Ja tražim pare. A ne dobijate? Sjeća se kada sam natječen rođen dao pa odpuno. Rekao sam da mi je Slava pa me direktor pustio. Slava. Baš me briga, važno mi je da ne idem na posao. To je opasno, s tim se ne šali, to je male. Ma ne pričajte gluposti, ja sam moderan muškarac 21. veka. Pazi šta pričaš, Bog će te kazniti. Baš bih volio da ga vidim. Ne izazivaj sudbinu, grešniče. Dosta je ona izazivala mene. Vera, jel imaš onog masnog? Danas se pošti. Pa baš da. Pa vidi, Mićo, jedan moraju zek se isto tako ponašao. Ulio, provocirao. Šta je bilo? Umro je pod misterioznim okolnostima. Sam sam se naježio. Ovakvi su najopasniji. Da li vi verujete? Naravno verujem, to vam posle ne verujem. Naravno, nego što ja verujem, budu i Allaha i Isusa. Ja, a što? Za svaki slučaj.
Opet. Ma, poludeću. Zaboravila sam čaoniti, dođem do kraja hodnika, vratim se, nema patika. Koliko školu ti već četvrti par ove godine? Plus dve jakne, mi će vereći da ovdje. Sve na fizičkom, šta da radim? Pa mora kupimo iste. Joj, Majo, kad navatam lopova, krvi ćemo se napiti. Postiću. Postiću. A! Šta je bilo, šta se brecaš? Ovo je ludi, Jovanović mi je napunio glavu nekim glupostima. A, nisu to baš gluposti. Misliš? Ja sam neke jeza, gore, dole, rakijica. Hoćete vas dve kafu? Ne. Jo, ljubi me, ova posna slava, sva sam se skoncao. Kako je danas slava? I odkad postiš? Od jutru sam se vrti u glavu. A nisam znala da slaviš? Ja sam slavila još dok se ovi današnji vukli po partijskim sastancima. E, ti si prava, mi će na poslu slagu da mu je slava, pa ga pustili kući. Pa to ne valja nikako. Jo! Šta je? Koji me puk s pantalone? Šta ti ulo? Pau! To ti je zato što si lagao za slavu. Jednog mog tako tero maler mesecima. Prvo mu izgorela kuća, posle zaglavio 3 godine robi. Isto se tako zafrkavao ko Mića. Jesi čuo, Mićo? Smrza, sajmo unutra. Čekaj da popušim. Ne mogu da veram, 100 eura. A koliko bilo? 80, daj dim. Ma daj, ne mu bio veram. Ma daj, dajte ulazite, prehladit ćete se. Što ti snovam? Ujeme pauka, moram peške kod lekara. Što? Crkla mi lamela. Mi će od tebe potrebno malo. Što? Pa mislim pauku lamela. Ma nije to nikakve veze. Čovače, dobro da smo našli isto. Ove da čuvaš ili jasno? Ne mogu da verujem. Šta je? Pa ovo su moje patike. Laž. Vidiš u grebotinu, to su moje patike, neko ih mazno pa ih dao radnju. A mi pljunili 100 evra. E, ne mogu da verujem. Majo, navateću ga, kunem ti se. Zdravo. Bio kod lekara. Bio, otišao prevremen čovjeku slava. Vidi, Miću, našla liči što tražiš se tuko. Ja ga opsijem, on izađe tuko mi izgubi novčanik. Zato što si greša, ovako će da ti je slava. Vidiš kako ti se to vraća. Vidiš kako ti se to vraća. Vidiš kako ti se Jao. Šta zdeneš bre, mora malo da pečem. Razmaženo to. Raži, umreć još koliko dana. Najmanje 3 sata. Sram ti bilo, mator čovjek. Ako ti ovo ne pomogne, imam je jednu tajlandsku. Ma nemoj. Od nje se stvrdni i poplavi. Hoćemo posle tajlandsku. Nemoj, Kića, molim te tajlandsku. Znači, snimimo i damo na muću. Nego šta ima sve da ih popsi? Pazi, idemo do vrha. A ko je na vrhu? Pa razdanek fizičkog. Aj, probamo. Ajde. Akcija. Jel može? Pa rekla sam akcija. Dragi gledaoci, ja sam Janja. Ispisujem svoje ime. I pratimo put ove patike. Zoom! Stop! Čekaj, što si ti voditelj, a ja kamera? Pa moja patika! Pa moja ideja! Dobro, menjat ćemo se. Uzmi tu slavinu, šta se plesaviš? Vjera, ja pošto. Odav s vam! Gde ćete vas? Stimam neku emisiju, bit će hit. Mogli smo zavrnu mamacu, bude šminkerka. Nema je kakva emisija. A nešto se blesavi, ideš ti na posao? Ne, javio sam da sam bolestan. Onda sam na pijacu nosiš zembilje. Ne mogu, Vjera. Mnogo sam grešan. O, koja je to budala? Pa dobro, jel ti ne shvataš da te tvoje babske priče mene... Dobar dan, ako mi poklonite trenutak vašeg dnevna... Hvala, ne kupujem ništa. Mene je poslao Bog. Ko vas je poslao? Bog, Bog. A šta je rekao, ide kod Miću, on je u problemu. Ma šta ko? A da nije skrivena kamera? Majte, molim vas, ja sam predstavnik simbolističke crkve. Čega? Simbolističke crkve. Umorni ste od strogog Boga da sadile su vam iste molitve. Naš Bog je efikasan. Gospodje, postoji samo jedan Bog. Tačno, i mi smo njegovi ovlašćeni predstavnici. Tu su brošure, ljudi pre i posle našeg Boga. A kad ste već tu, ima jedan problem. Da čujem. Pa ne znam da li je problem ili stice okolnosti. Znam, prati vas loša sreća, ispaštate više nego što ste krivi. Šta da radim? Zato smo mi tu. Da li hoćete da budete dobar čovjek ili mesija? Ja bih htio da budem dobar čovjek. Dobrodošli u simbolističku crkvu. Ja, mislim. Jel jaka šminka? Dobra, ajde, radi kamera. Pa lako što se ne valja, jer može? Može! Dragi gledalci, evo nas u ženskoj začionici. Sad ćemo da potvorimo ove patike kao Janja i zaboravila, pa da vidimo šta će da bude. Jel bilo dobro? Ma isfolirana, aj ponovo. Olga kaže da prvo treba da postavimo sopstveni cilj. Kako ne razumeš? Otvori nam je novi prostor, izvini, Olga je moj duhovni vođa. Da sam ti onda ja? Ti mi nisi ništa. Jesi ti slep, zar ne vidiš da je u pitanju sekta? Ja ću u nju policiju, pa će ona se poživ! Vera, sve mi diraj, Olgu mi ne diraj. Sačekaj bre malo! Odpodi mi ruka, ženo. Evo je. Dragi gledalci, tetkica je upravo uzela patike. Sad joj pripremamo zasetu pred radnjem. Stop. Mnogo sam grešio, priznem, varo veru, maltretirao decu, lago šefa. Kunem se, neću više da pijem, psujem, ugovaram. A šta kažeš? Kažem si zreo za ludnicu.
dragi gledalci, kao što vidite, krug se zatvara. Tetkica je ušla u sportsku radnju. Čim izađe, mi ulazimo. Sumnjanja. Gde si, ženo, čekam te ceo dan, mamiča mi potpuno glepio. Pauka. Od Olge. Kakve Olge priče? Izvinite, imate ove 36. Evo, odmah, sad se nam stigli zmaga. Evo, uzmi kameru. Ja se sad slikam. Nećete se slikaš u najbitnijem tijelu patike. Moja ideja. Pa boli me, bre, ovo. Ja ću se slikati. Samo malo, krmaču, ja se slikam. Stani, bre, stoko. Kome, bre, ti žamačinu s deši? Ti ćeš meni pičas pozdoraš. Ništa nije bilo, bre. Kome ćeš ti žamačinu da... Čuti! Da ću, ti baš napolje. A vas dve, što ne idete negde? A gde bi ti da mi idemo? Pa na pijacu, pozorište. Uz paprika, ovo pozorište, ste normalan. Ovdje nam je super. Treba Olga da mi dođe. Eto se, knašica, ne idemo nigde. Nikiću ti kad zasad... Evo je. Izvolite, uđite. Učinio sam sve kako ste rekli, ali ne javlja mi se. Morate biti strpljeni. Eto ona. O, dobar dan. Gospodin, samo da kažem, ono što vi radite je nedopustivo. Mi ne volimo takve igre. Ma, potpuno vas razumem, svi smo mi uskraćeni, mislimo da dobijemo manje nego što nam pripada. A vi, Kićo, sigurno mislite da svojom dobrotom zaslužujete bolje. To je tačno. Nemoj se pecaš, Kićo. Nemojte biti tako strogi. Vera. Vera, vaša lepota i pamet još nisu primećeni. Tačno, kako pogađa čoveče. Hvalilo odmah da sam ja dobar. Aj, požuri, smrza se. Čekaj da izduvam. Kako ostavi kameru? Afrka, poslat ćemo mi. I čekaj, sam ispala glupače, ne viđe. Tačno, ti pukla za patike je za karijeru. Kao karijeru? Pa vodite. Pa nemoj da se lažiš, ti kad izgovoriš ime, zapneš kod prezimena. E, malo, što ti puklim dandaru? Ako izbacim alkohol, masno i oženjene muškarce, ja bih voljela bolji ten i 5 kila manje, ali može? Samo ako verujete, vi? Samo deci da bude dobro, ali mi čak kada umre da nađem nekog bogatog udovca da se preselim u Kaliforniju, jel može? Sve može ako iskreno verujete. Ja iskreno verujete. Pričate iz dubine duše. Pa kako ide, ali napredu. Tate, ono hoće da me pije! Deco, imamo gost. Koga? Ko je ovo? Pa gospođa Olga, naš duhovni vođa. Zdravo, kako se vas dve zovete? Janja. Maja i Janja. A, lepo. Janja, ti bi sigurno želela da nađeš dečka. Pa šta će mi, imam ja mog luku? A možda bolje ocene u školi? A ne, hvala, pa da kažu sam štrebe. A ti, Majo, hoćeš bolji izgled? Hoćeš bolje od ovoga. A da se udaš za Brad Pita? Pa on je s Anđelinom, ne može. Imate li vas sve uopšte neke želje? Ne. Ne. Ding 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 ding